Zdravo svima, dobrodošli u još jedan Agilast podcast. Pre svega želimo se zahvalimo svima vama koji nas podržavate mjesečnim pretplatama preko Patreona. Ukoliko želite da nas podržite na taj način, možete preko linkova koji su u opisu podcasta. Također želimo da se zahvalimo svima vama koji nas podržavate jednokratnim uplatama preko PayPala. Također link je u opisu podcasta bez obzira na platformu na kojoj nas slušate. Također hvala puno našim dragim prijateljima i partnerima iz Red Bulla. Vaša podrška nam mnogo znači kao i svaki put do sada. Želimo se zahvalimo i našim prijateljima iz Volta. Pitanje je sajt za kućnu dostavu, kao što znate, verovatno veoma dobro, za one koji nas prvi put slušaju ili gledaju, napravite profil na Voltu, iskoristite promo kod sa imenom našeg podcasta, dakle Agilast, i ostvarite 600 dinara popusta, to jest prve tri poručbine po 200 dinara. I to bi bio to za servisni deo ovog podcasta. Sada želimo da predstavimo naše goste i teme koje ćemo obrađivati. Tema je mnogo i kreću se od reciklaže, otpada, trenutno akutnih problema sa mini hidroelektranama, sa Rio Tintom, sa zagađenjem vazduha, sa Vinčom, sa cementarama, sa drugim gradovima u Srbiji, ali naravno i sa klimatskim promenama sve ukupno. Tako da imam nekoliko različitih gostiju. Vladimir Đurđević, profesor, vanredni profesor na fizičkom fakultetu, ono, meteorolog, klimatolog, je jedan od gostiju. Branka Pilić, profesorka sa profesorka na iz Novog Sada, i Jelena Kiš, koja je također diplomirani ekolog i koja se bavi reciklažom, povraćajem aluminijuma i kružnom ekonomijom i tako dalje. Oni će razgovarati o različitim temama, razbit ćemo mnoge mitove, mnoge predrasude, objasnit ćemo brojne pojmove i probat ćemo da ispunimo rupe tamo gde postoje. Pokušali smo da budemo opširni, ali konkretni i jezgroviti. Nadamo se da smo uspeli u tome. Čeka vas dobra 4 sata razgovora. Uživajte. Pošto ja nisam baš dobar u počinjanju razgovora, hajde da počnemo ovako, tradicionalno da vas predstavimo prvo samo. Vladimir Đurđević sa fizičkog fakulteta, vanredni profesor, je li meteorolog ili klimatolog? Pa formalno meteorolog, zato što kod nas to što je diploma, na toj diplomi piše doktor meteoroloških nauka, ali aha, pošto se dosta bavim klimom, onda me ljudi prepoznaju kao klimatologa, ja se ne bunim u principu, da ne bi ljudi sad zbunjivo oko tih naziva, onda šta im je lakše, ja ih pustim da to kažu. Branka Pilić. Pilić. Pilić, pardon. Vi ste profesorka, doktorka, profesorka na tehnološkom fakultetu u Novom Sadu. Znači, to se zove Tehnološki fakultet Novi Sad, znači obavezno mora da bude dodato to Novi Sad, i zato se uvijek trudim da to bude. Znači, Tehnološki fakultet Novi Sad Univerziteta u Novom Sadu, a inače sam trenutno na funkciji šefa katedre za inženjerstvo materijala, što je jako bitno možda za ovu priču, da dolazim iz oblasti inženjerstva materijala. Tako je, i s moje desne strane Jelena Kiš, ti si diplomirani biolog, ekolog? Jeste, diplomirani biolog, ekolog na PMF-u u Zagrebu. Sam završila fakultet, bavim se životnom sredinom pa skoro 20 godina, da. Prvo sam radila u međunarodnoj organizaciji koja se bavila projektima zaštite životne sredine. Nakon toga prelazim da radim za kompaniju Boli, za aktivnosti vezane za reciklažu limenki u okviru kampanje Svaka limenka se računa. Okupili smo se sad ovde, kako kaže, je li Đura ili Vlada? Može Đura, slobodno. Većina me ljudi zna kao Đura, posebno ovi koji me znaju iz privatnog života. Aha, aha. Formalno sam Vlada, mada Đura mi je skroz okej. Okej. kao što Đura kaže, napravili smo okrugli sto ovde, ali bi bilo lepo da nekako budemo fokusirani na određene oblasti, ali je važno da ste iz tako različitih oblasti, zato što želim da pokrijemo što širi spektar tema i da damo jedno opšte znanje, i da s jedne strane obrasnimo neke osnovne pojmove, s druge strane demistifikujemo brojna uverenja, da se pozabavimo onime što su najveće zablude, da na kraju dajemo možda neke praktične savete, ali da negde
postavimo jasan okvir da se razume celokupan problematika, pošto je negde sad već sasvim jasno s obzirom na to čime se bavite, o čemu ćemo da govorimo, od klimatskih promjena, gde ćeš istorije klimatskih promjena i tako dalje, gde ćeš najveći deo, najveću ulogu ti da odigraš, pa preko otpada, reciklaže, kružne ekonomije, pogubnih ugovora da Republike Srbije energetskih sa drugim zemljama i tako dalje. I naravno, Branka je tu da govori o svem onome što zapravo niko ne razume. Tako je. I meni je jako drago što sam ovde, moram da priznam, upravo zbog toga. Tako da, ako vas zanima šta se desi kada plastiku izložite toploti ili slično, ili slične stvari, kao kako ono antibiotici završavaju u zemlji, šta se s time dešava, šta je problem sa plastikom, šta nije problem sa plastikom, ono civilizacijski jedan odgovor, plastika kao odgovor jedan civilizacijske tekovine, koliko je pomogla našem društvu, pored toga što je svi stalno samo ocrnjujemo, tako da sve ima svoje mesto, stvari nisu tako jasne, tako crno-bele. Pa da počnemo odmah, imamo ono, there's a lot of ground to cover. Dakle, kada govorimo o klimatskim promenama, kako izgleda istorija zapravo klimatskih promena i šta je ono što pretpostavljam da ljudi uglavnom to ne znaju, svi negde kolokvijalno barataju tim terminima, kada, na koji način to počinje, kada to prvi put prepoznajemo, koje su osnovni problemi sa kojima se suočavamo i to nas verovatno da posle vodi do onog overconsumption. Da, pa sam problem klimatskih promjena je poznat relativno dugo, znači možemo se vratiti u 19. vek, pa možda čak i u 18. pošto su u tom periodu otprilike ljudi ukapirali da temperatura na planeti Zemlji zavisi od toga koje gasove imamo u atmosferi. Pošto je francuski matematičar Fourier, koji je verovatno poznat mnogim inženjerima po Fourierovoj transformaciji, koja je veoma važna za inženjerska razna izračunavanja, on je ukapirao da smo mi previše daleko od Zemlje da bi bili toliko topli kao planeta. I onda je pretpostavio da verovatno u atmosferi postoji neki mehanizam koji čuva toplotu koja dolazi sa Sunca, i on to nije definisao kao efekat staklene bašte, kasnije to ime se pojavilo, ali je tad postojala prva indicija da verovatno atmosfera na neki način izgleda kao neka barijera za napuštanje toplote sa naše planete. Kasnije, krajem, sredinom u stvari 19. veka, su prvi put naučnici shvatili koji su to gasovi koji uspevaju da zadržavaju toplotu, i ti gasovi su gasovi sa efektom staklene bašte, i shvatili su da su to uglavnom gasovi koji su troatomski i višeatomski, tako na primjer kiseonik, to je prosto O2, on je gas sa efektom staklene bašte, znači on nema tu sposobnost da zaustavi tu energiju koja pokušava napustiti našu planetu, ali recimo ugljen dioksid koji je CO2, on je gas sa efektom staklene bašte i molekuli tog gasa u našoj atmosferi privremeno upijaju to zračenje koje pokušava da ode sa planete i na taj način se naša atmosfera zagreva. Inače, zbog toga efekta isto naša atmosfera toplija pri dnu, a hladnija je pri vrhu. Što opet kad neko počne onako laički da razmišlja, možda mu deluje kontraintuitivno, jer bi trebalo valjda atmosfera koja je bliže suncu, onaj deo atmosfere koja je bliže sunca bude toplija, u stvari je kontra. Znači, prizemlje naše atmosfere je toplo upravo zato što toplota koju krene da ispušta podloga u stvari bude upijena od tih gasova i tako temperatura na planeti poraste. Najvažniji gas sa efektom staklene bašte jeste vodena para. Ona najviše doprinosi tom efektu oko 70%, ali ugljen dioksid je drugi najvažniji gas koji doprinosi negde između 20 i 25% doprinosi tom efektu, vrlo značajan gas sa efektom staklene bašte. I zanimljivo je da su u 19. veku naučnici neki način ishvatili da se klima na našoj planeti drastično menjala u prošlosti, odnosno su postojala ledena doba. I to su uglavnom shvatili na osnovu nekih geoloških nalaza, kao što su pozicije tih morena, glečera, tako videli su glečeri nekad mnogo dublje silazili nisplinije nego sad. Tako da te dve stvari, znači razumevanje da hemijski sastav atmosfere je vrlo važan za klimu, zato što održava temperaturu na planeti, i toga da se klima menjala, to se sve negde desilo u drugoj polovini 19. veka. I zanimljivo je da na granici između 19. i 20. veka prvi put je švedski naučnik Svante Arrhenius shvatio da mi, pošto smo već tad počeli da sagorevamo fosilna goriva i da emitujemo dosta ugljen dioksida, da taj dodatak ugljen dioksida potencijalno može da promeni klimu u budućnosti, zato što će jednostavno više toplote da se zadržava na našoj planeti. I njegova procena u tom trenutku je bila vrlo dobra u smislu koliki porast temperature treba očekivati, recimo za duplo više ugljen dioksida ili za 4 puta više ugljen dioksida. Međutim, ono što je prevideo i gde možemo da napravimo vezu sa ovim što je trenutna naša želja da potrošimo što više, da uradimo što više iz dana u dan, jeste što je on predvideo da će ljudi da povećaju koncentraciju ugljen dioksida 4 puta tek za naredne 3000 godina. I onda je on rekao, aha, pa dobro, ako se to bude desilo za 3000 godina, to nije toliko strašno, u međuvremenu ćemo nešto da smislimo. Međutim, to se nije desilo
za 3000 godina, nego se desilo mnogo brže, baš zbog toga što smo htjeli da imamo svakog dana sve više i više, da potrošimo još više energije, da sagorimo još više goriva. Inače, pronalazak fosilnih goriva je u stvari nama omogućio lak pristup energiji. Tako da, kažem, već početkom 20. veka shvatili smo da potencijalno možemo na taj način da promenimo klimu, i zanimljivo je da je posle Drugog svjetskog rata 50. godina, početkom 60. pojavljuje se prvo upozorenje naučnika, jer su shvatili da to neće da traje 3000 godina, nego da možda traje 100 godina. Pojavljuje se prvo upozorenje, tako da je u Americi prvi put predsjednik Johnson dobio upozorenje naučnika da potencijalno porast ugljen dioksida u atmosferi može da izazove promjene koje su drastične i koje mogu da ugroze naše funkcionisanje na planeti. Prvi put tako jedan ozbiljniji, da kažem, detaljni izveštaj je bio napisan u drugoj polovini 70. godina, a početkom 80. prvi put su naučnici, kako se danas kaže, pritisli to alarm dugme. Znači, pokušavali su da zahtevaju od političara da taj problem bude rešen, da ne bismo ušli u velike probleme. I zanimljivo je s te strane da klimatske promjene nisu otkrivene tako što smo ih mi izmerili. Kad kažem klimatske promjene, danas se najviše priča o tome što je globalno zagrevanje, porast temperature prosečne naše planete. Znači, mi to nismo, do tog fenomena nismo došli tako što smo merili temperaturu pa smo vidjeli da temperatura raste, nego je to predviđeno da će se desiti. Tako da danas kad pričamo o klimatskim promjenama, mi u stvari pričamo o verifikacijama onoga što su bile prognoze i predviđanja iz 60. i 70. godina. I što je opet najzanimljivije, te prognoze i predviđanja su vrlo dobre, zaista se desilo sve ono što je bilo predviđeno. Na primjer, jedna od najzanimljivijih tih prognoza koje nisu naučne jeste bila da je jedan od danas najpoznatijih klimatologa James Hansen rekao da će klimatske promjene da postanu temu javnosti kada taj signal porast temperature bude izašao iz neke prirodne variabilnosti, nekog prirodnog opsega u kome se temperatura kreće, da će to se desi krajem 90. i početkom 2000. Zato što će tada klimatske promjene da postanu vidljive svim ljudima, ne samo naučnicima. I to se zaista desilo. Klimatske promjene postaju centralna tema negde krajem 90. i početkom 2000. Danas su prilično u fokusu u svetu, kod nas ne toliko i dalje, ali u svetu su prilično u fokusu, tako da je to bilo jedno predviđanje koje, da kažem, nije naučno, ali jasno pokazuje koliko je naučnicima čak i tad, početkom 80-ih, bilo jasno šta se dešava. Tako da mi, kažem, opet danas proživljavamo sve to što su predviđanja, i ta predviđanja su uglavnom ostvarila. Danas je koncentracija ugljen dioksida u atmosferi 50% veća nego što je bila pre početka industrijske revolucije i tog masovnog korištenja fosilnih goriva, i mi se i dalje nalazimo na putu koji ne ukazuju na to da ćemo te stvari promeniti. Znači, i dalje svet pokušava kroz razne vrste dogovora i pregovora, kao što je Pariski sporazum, na neki način da obuzda emisiju gasova i da dovede do neke stabilizacije klimatskog sistema. Postoje dobro obećanje da će to potencijalno da se desi, ali to se ne dešava. Tako da ljudi koji prate ovu temu, i posebno sve veći broj aktivista, na neki način postaje nervozan. Zašto smo u toj situaciji? Tako da, recimo, mislim da je to bila 19. dva rečnika, znate da na kraju godine uvek postoji reč godine, kao dva rečnika su imala reč koja su bila vezana za klimu. U jednom rečniku to je bio klimatski štrajk, a u drugom rečniku je to bila klimatska kriza kao tema. Tako da je to neka kratka istorija. Ono, kažem opet, što je važno u nauci, ceo problem i razumevanje problema je poznato jako dugo. Šira javnost je tek skoro, relativno skoro počela se interesovati taj problem, a ono što je rešenje, to je tek na pomolu da se dogodi. Znači, problem klimatskih promjena potencijalno može da bude, da kažem, neki način rešen ili obuzdan u budućnosti, ali trenutno mi ne vidimo da mi kao globalno društvo radimo nešto što će zaista da dovede do tog rešenja, ali je važno da znamo da rešenja postoji, da nismo osuđeni na jedan jedini mogući put, a to je da naša planeta postane toplija za 4 stepena još do kraja ovog veka. Šta znači 4 stepena u ovom slučaju? 4 stepena, spominjao sam ledena doba malo pre, kad je ledena doba, posljednja ledena doba bila na vrhuncu, prosečna temperatura naše planete bila niža između 4 i 5 stepena. Ljudi pomisle da kad je ledena doba, da temperatura treba da bude niža 20 stepeni, da treba da bude mnogo hladno svuda, međutim, naš klimatski sistem je jako osetljiv na te male promjene temperature. Ja isto često koristim kao primjer ljudsko telo. Ljudsko telo je isto veoma složen i kompleksan sistem, i promjena temperature od jednog stepena znači da li ćete da idete kod doktora ili nećete. Ako imate 36,5 stepeni, sve je ok. Ako imate 37,5, znači treba možda da razmislite da posjetite doktora. Tako je i sa našom planetom. Promjena od jednog stepena, mi smo trenutno topliji za jedan stepen u odnosu na preindustrijsku revoluciju, i ta promjena od jednog stepena je vrlo značajna, a promjena od 4 stepena je ekstremno značajna u smislu da možemo da živimo na planeti koja prilično drugačije izgleda od ove danas. Zato što kad je planeta bila hladnija,
za 4 stepena vi ste iznad Njujorka imali led koji je bio debeo 3-4 km, tako da Njujork ne može da postoji u ledenom dobu. Da. A u toj situaciji je planeta hladnija za samo 4 stepena. Ako se zagremo za dodatne 4 stepena, vjerovatno će postojati lokacije koje će budu nenastanjive u odnosu na ovo što je danas, da kažemo, raspored ljudske vrste da. Na planeti. Te lokacije će budu drugačije. Globalni nivo okeana može potencijalno da poraste za 20 metara, ne do kraja ovog veka, ali recimo u narednih 150-200 godina, što bi značilo da svi priobalni gradovi, a ima ih puno koji su milionski, na neki način treba da budu izmešteni. To isto ljudima u ovom trenutku deluje malo apstraktno, da kažem, i možda ne toliko zastrašujuće, ali ako zamislite recimo u Indokini, u Aziji, te ogromne gradove gde žive desetine miliona ljudi koji mogu da se nađu pod vodom, koje čak visine pola metra, ne mora to da bude ni 10 metara, izmeštanje svih tih ljudi i cele infrastrukture, vi bukvalno treba uslovno rečeno da iščupate grad iz zemlje i da ga stavite na neku lokaciju koja nije potopljena, to je apsolutno nemoguće zamisliti takvu akciju i u tom smislu jedan od najvećih problema klimatskih promjena jeste pojava tih klimatskih migranata potencijalno, odnosno ljudi koji hoće da se isele zbog neodgovarajućih uslova na drugu lokaciju. Ja isto spominjem često kao primjer sirijski sukob koji se desio relativno skoro. Tokom tog sukoba u Evropu je došlo oko 1,5 milijuna ljudi, ja mislim, i znamo svi koje su posljedice i komplikacije nastale zbog samo 1,5 milijuna ljudi, a sad možemo zamislimo situaciju da globalno treba desetine miliona ljudi da se raseljavaju i da traže novo mjesto i kako bi to izgledalo u smislu nekih geopolitičkih odnosa i svih ostalih stvari. Znači, klimatske promjene i 4 stepena u stvari znači da mi sebe kao društvo guramo u jednu veliku neizvestnost u smislu funkcionisanja našeg društva. Znači, mi kao društvo imamo infrastrukturu u kojoj živimo, koja je vrlo složena, ali imamo društveni sistem koji je isto vrlo složen i mi i svoju infrastrukturu i društveni sistem guramo u neku vrstu neizvestnosti da li jedna i druga stvar mogu da odgovore na tu amplitudu promjena. Tako da, verovatno bi se u toj situaciji društvo našlo u nekoj vrsti polu haotičnog ponašanja ili možda ne mora čak to da bude ni ekonomska stagnacija, ali možda bude neka vrsta ravne linije, što isto ljudima ne prija. Svi mi očekujemo da ćemo za 10 godina, da kažem, da živimo kvalitetnije nego danas. Ako se mi nađemo u nekoj vrsti ravne linije gde se ništa ne dešava, stalno se pojavljuju novi sukobi i problemi, to može da bude dosta destabilizujuće za društvo. I neka moja lična procjena je da ljudi su dosta, kako da kažem, žilavi kao biće. Često se bubašvabe spominju kao neke koje bi preživjeli nuklearni rat, ali ja ne sumnjam ni da ljudi mogu da se tu uporede sa bubašvabom u smislu adaptibilnosti. Tako da bi vjerovatno ljudsko društvo prošlo i kroz tu vrstu krize, neke velike globalne nestabilnosti. Postavlja se pitanje ko bi preživio, ko ne bi preživio, ko bi bio dobitnik, ko ne bi bio dobitnik i vjerovatno bi se na kraju uspostavila neka vrsta nove ravnoteže. Ali kažem opet, pitanje je da li mi želimo sebe da guramo u tu vrstu problema. S druge strane, biološki sistemi isto trpe zbog klimatskih promjena, posebno zbog te brzine promjena, kao što su šume, reke i sve ostalo. Biološki sistemi nemaju tu moć, da kažem, adaptiranja kao što imaju ljudi, da im neka infrastruktura pomaže da prežive. Tako da mi isto naš ceo globalni ekosistem guramo u jednu nepoznanicu, posebno tom brzinom svih tih promjena. Tako da u tom smislu može da dođe do neke vrste kolapsa. Znamo da puno biologa danas u svetu upozorava na to veliko šesto izumiranje. Znači, velike izumiranje su bili trenuci kad je biodiverzitet bio smanjen za recimo 70% ili 80%. Tako da to isto potencijalno može da se desi u nekoliko stotina godina u budućnosti i to sve te stvari u stvari ukazuju da, kako bi rekao moj kolega, da mi ulazimo u minsko polje gde su mine sve gušće i gušće i svaki sledeći korak je pitanje da li ćemo mi da nagazimo na neku malu minu ili se nagazimo na neku veliku minu i ono što treba da uradimo jeste da prestanemo da šetamo kroz to minsko polje i sad je trenutak kad dolazi optimizam, a to je da opet naučnici na isti način kao što su razumeli šta nam se dešava i šta će se desiti, znaju da i ako promenimo neke svoje navike i ako promenimo naš odnos prema određenim stvarima, da ceo taj proces može da zaustavimo i da možemo da ostanemo u nekoj sigurnoj zoni. Tako da mi kao klimatolozi izrađujemo takozvana klimatska scenarija i postoje scenarija u kojima je svet topliji za 4 stepena, ali postoji scenarija u kojima je svet topliji za samo još 1 stepen i taj svet koji je topliji za samo 1 stepen je moguć u smislu implementacije, da kažem, i razvoja tih tehnologija koje bi nam to omogućile, a to je na prvom mjestu proizvodnje energije iz obnovljivih izvora,
ako to budemo uradili, onda ćemo ostati u toj sigurnoj zoni, imat ćemo vremena i da se prilagodimo i da odgovorimo određenim izazovima, priroda će imati vremena na neki način da se obnovi i stabilizuje. Mm-hmm. Tako da ono što treba da uradimo jeste da težimo tim scenarijima za koje znamo da su ostvarljivi. Znači, ne radi se ni o kakvoj naučnoj fantastici. Svu tu tehnologiju danas imamo i raspolažemo s njom i znamo kako da implementiramo. Potrebno je samo da donesemo odluku da to hoćemo da radimo. I tu je taj trenutak, da kažem, optimizma. Uglavnom je takva priča i za većinu drugih stvari vezano za životnu sredinu, da uvek mi u principu znamo šta treba da uradimo i na koji način, i znamo da to nije nemoguće, nego jednostavno treba da donesemo jasne odluke da to hoćemo. Sad kada si pomenuo ono obnovljivi izvore, znači samo ovako samo ovako prebacujemo štafetu, ka Jeleni, ima tu se dosta još podpitanja koje me zanimaju, o kojima ćemo govoriti kasnije. Pomenuo si malo Pariski sporazum, pričat ćemo o njemu i još nekim drugim stvarima, ali da sad se prebacimo malo ovamo, pošto je već pomenuo obnovljive izvore energije i sad to pretpostavlja verovatno nekakav ekosistem i ekonomiju određeno koja bi mogla to da podrži i način na koji bi trebalo stvari funkcionišu, pa to nekako je prirodno prebačena štafeta na tvoju stranu. Znaš. Jeste, ja bih se još referirala na nešto što je profesor spomenuo ranije, govori se o emisiji CO2, znači da je to u svetu zaista tema koja je vrlo vruća, da kažem. Ako pričamo o ambalaži i ambalažnim pakovanjima, to je zapravo pravi rat između pakovanja, koje pakovanje ima emisiju CO2 i uopšte emisiju na životnu sredinu. Tako da svako od kompanija koje stavljaju proizvod na tržište izuzetno stalo, znači da se ta emisija smanji, zato što su kompanije prosto uvezane i imaju ciljeve vezane za smanjenje emisije CO2, da li su to programi kao što je Science Based Targets ili nešto slično, ali ideja je da kad se taj proizvod stavi na tržište, da je ta emisija što manje. I to postoji pravo takmičenje. E sad, mi kao proizvođač limenki tako smo i počeli saradnju sa profesorom, zapravo smo 100% naše proizvodnje u Evropi i u Americi imamo na obnovljive izvore energije. To uključuje i Beograd. To je najčešće pitanje ovdje u Srbiji, a zaista i Beograd. Da, i Beograd uključuje, i ono što je bitno, možda što je, ajde da kažem, malo razlika od obične kupovine zelene energije, gdje vi zapravo kupujete certifikate zelene energije, to nema ništa naravno sporno, to je sve u redu, ali mi smo u Evropi se odlučili da imamo, ajde da kažem, trajnije investicije u zelenu energiju, u tom smislu što potpisujemo ugovore sa vetroparkovima u Švedskoj i u Španiji, i to su zapravo dugotrajniji projekti koji se onda oslanjaju na biznis kao što je naš, i mogu da proizvode zelenu energiju i da imaju nekako siguran plasman i ta cela priča. Da, samo nekoliko stvari tu je važno da pomenemo da bi se razjasnile. Dakle, prva stvar, ti zapravo radiš za Ball Packaging, mnogi ljudi nemaju pojma kakva je firma u pitanju. Druga važna stvar, sad ko gledaju, znači ovo nije plaćeno gostovanje, dakle nije sponzorisano, nego zaista je Jelena stručnjak u tim oblastima, a i relevantno je da neko ispred Bola govori ovde, prosto zato što to ni ja nisam znao dok nismo počeli da radimo nekada davno, primjerno desetak i više godina. Da kao ako odeš u Nemačku, ne znam, i kupiš limenku bilo čega, limenka je najverovatnije proizvedena u Beogradu. Ono, to je kao, znaš, koliko ono limenki vi godišnje proizvedete u Bolu? To je jako meni teško sada. Ali recimo da... Stotine miliona. Da, bro. Može ono više miliona da bude nekakav mesečni rekord. Mislim, ja sam strašno slaba sa brojevima ali mogu da kažem otprilike da ceo ovaj region, znači ex-Jugoslavija, Balkan, znači sve zemlje tipa Rumunija, Mađarska, jako je prisutan Bol. Da. Znači kompletna proizvodnja limenki ovde, pa negde oko 90% je zapravo izvoz. Tako, zato kad govoriš o obnovljivim izvorima u Beogradu koje koristi kompanija koju radiš, znači mislimo na ovu ogromnu kompaniju koja proizvodi jako mnogo. I jedna stvar koja je u vezi sa aluminijumom samo koju ljudi verovatno ne znaju, to je da je aluminijum jedna od retkih ono materijala koji je
100% obnovljiv, to je znači jedna limenka može da se reciklira beskonačno mnogo puta da ne izgubi ništa od vrednosti. Tako, to je, lepo se ti da, ali tu sad postojiš nekoliko stvari, pošto govoriš o tome kako se takmiče proizvođači ambalaža, da ovaj, oko emisije ovaj, emisije CO2 i to, postoji problem u razumevanju ambalaža, znaš, to je sada, gledam foliju tebe tamo, postoji problem u tome, znaš, meni je najfascinantnije, možda zvuči glupo, ali zaista mislim, zaista je tako, znaš, stoji kontejner, na kontejneru piše pet. Znaš, koliko ljudi zna šta je pet ambalaža? Znaš, ajde da samo prođemo kroz osnovne... pojmove, ono, vrste... ajde prođemo kroz osnovne pojmove vrste ambalaža koje postoje, da, yes. ljudi to prosto razumiju najplastičnije moguće, i onda da objasnimo još jedan ono fascinantan fenomen koji isto nisam znao, to je da ja bukvalno imam još malo 40 godina, do pre fazno 2 godine nisam imao pojma da kao, znaš, čep ide odvojeno, omot ide odvojeno, boca ide odvojeno, kao to su tri vrste plastike i nemaju veze kada je reciklaža u pitanju jedno s drugim, znaš, tako da... To je apsolutno cela filozofija i ja stvarno kad putujem u svaku evropsku zemlju pogledat ću u kantu, pogledat ću nalepnicu i znam da to delo je smešno, to se dešavalo na Palma de Majorce, smo išli da gledamo incineraciju otpada i kako to funkcioniše. Spaljivanje otpada. Tako da, ovaj, to je zaista cela filozofija kako da se pristupi potrošaču da razume i na jednostavan način da se prosto komunicira poruka šta i kako da se reciklira, ali ono što je tendencija u Evropi, a to je eko-dizajn tog proizvoda, o čemu se to radi? To nije neki science fiction, znači eko-dizajn, kad čuješ ti sad misliš moraš neku inovaciju, smišljaš novu ili tako nešto, ne radi se o tome. Taj proizvod koji se stavlja na tržište mora da bude jednostavan za potrošača da ga reciklira. Zaista ne očekujemo od tebe da dođeš do kontejnera i onda jednu nalepnicu papirnu staviš u papirnu, a čep staviš u tvrdu plastiku, a pet u kontejner za pet. Aha, znači to ona već počinje da postaje zaista ovaj, ono doktorske nauke da znači, napišeš, mislim, nije u redu da očekivati. I danas mi smo radile neka istraživanja, kao svaka limenka se računa, to je zapravo inicijativa u 19 zemalja i onda smo radili jedno onako široko istraživanje vezano kako ljudi gledaju prema reciklaži i prosto sva istraživanja potvrđuju da jedno 83% ljudi do 86% ljudi očekuje od kompanija da pojednostave taj proces, da daju ambalažu ili ti pakovanje koje je prosto reciklabilno, koje je jednostavno za reciklažu i tu priča staje. Mislim, da, to tako da samo mora uzmeš da bude... i da ga baciš i da, ne raz... da, i da, i da te ne grize savjest. Tako, da. Ne baš na ulicu, ali znaš, ono... Pa zato što ljudi nisu svesni, pa dobro, vi ćete više objasniti o tome, ali zbog nekog dizajna, zato da bi potrošači primetili tu ambalažu na polici, dođe do nekog, stavi se na PET flašu, se stavi PVC nalepnica i to preko cele flaše. To se dešavalo i sa limenkama, čak isto u nekim tržištima potpuno. Zašto? Zato da bi potrošač video šarenu nalepnicu, a ta PVC nalepnica toliko smeta dalje u procesu reciklaže, recimo PET-a, može da onečisti čitav, ajde da kažem, tu isporuku koja trenutno ušla u proces reciklaže, da obezvredi samu sirovinu i do 3 do 4 puta, zato što on nečisti taj PET, prosto on se... Tako da je to, ovaj, negde to treba da bude primat kompanijama koje stavljaju taj proizvod, a onda imate da ovi koji rade taj dizajn pojma nemaju o tome. Da. I zaista ne znaju. I kad pričate sa nekim od tih proizvođača, oni su potpuno nesvesni toga i nekako upravo ti delovi u kompanijama od marketinga do onih koji rade prodaju treba da se uvežu po tom pitanju. Kako se to radi? Najčešće to ide kroz nekakav pritisak javnosti
zašto ste nam stavili ovaj proizvod koji je ono, kompletno neekološki uopšte na tržište. Eto, to je ta neka suština da je to bitno da postoji. Da, dakle, u celom proizvodnom procesu postoji veliki broj ljudi koji ne razumeju u suštini tako, da... Tako da je jako dobro da radiš tu emisiju. Dakle, pet je, a ovde veliki broj dizajnera sluša. Znate što ono, to im je, puste podcast i ono, rade i kao ono... Da. I koji, jo, hvala ti, vrate, prođi mi, proleti mi radno vreme. Ajde sad i da nauče nešto. Posebno dizajneri. Dakle, pet je plastična boca. Jeste, to je petje, polijetilen, tetraftalat. Ne, polijetilen, tereftalat. Tereftalat. E, okej, okay, ajde da napravimo malo sad pauzu kod tebe. Branka, nekako smo već stigli do plastike, ali ćemo se mi širiti na druge, na druge stvari i vraćat ćemo se nazad na klimatske promjene i ćemo tako u krug i u krug i u krug. Plastika, ono, verovatno... najrasprostranjeniji broj mitova je u vezi sa plastikom. Dakle, odakle da počnemo sa plastikom? Pa ne znam, možemo isto od 19. veka. Možemo. Etimologije reči plastika. Pa plastika je u stvari grčka reč. E, to je interesantno, da. Plastika, eto, Vlado. Da. I plastika je u stvari plastikos, mada ja ne znam grčki, ali inače obožavam da idem u Grčku, znači formiranje, znači ponovo formiranje, nešto što može ponovo da se oblikuje i znači neka forma, je li tako? A plastika kao plastika, ja bih sad stvarno mogla da, ne znam odakle da krenem, jer toliko je mitova i zabluda, evo već u ovoj priči imamo mitove i zablude, pa ću početi, iz početka ću se nadovezati koja je mitova i zabluda oko polietilen tereftalata i uopšte oko te etikete. Znači, plastični materijali su relativno novi materijali. Uopšte, ako gledamo kroz istoriju i industrijske revolucije su vezane za materijale, ali ja ne znam koliko je to nama ovako svesno i koliko smo mi svesni toga, ali smo jako svesni da ćemo kazati kameno doba, metalno doba, bronzano doba. A za čega je u stvari vezano? Pa vezano je za otkriće nekog materijala. Jer šta je u stvari materijal? Pa materijal je neka sirovina koju mi prerađujemo da bismo dobili proizvod. Jer drvo raste, jel tako, u prirodi, ali on nije materijal onog momenta dok mi ne dođemo da ga prerađujemo i dobijemo nekakav drvo, neku dasku od koji ćemo nešto napraviti. Tako je isto i sa plastikom, znači tako isto i sa metalom. Znači, to je neka osnovna definicija materijala. Pa su industrijske revolucije vezane za otkriće materijala, tako da je 20. vek definitivno industrijska revolucija, ali zbog otkrića i korišćenja u sve većem obimu plastičnih materijala. Inače, kad kažemo sad ti plastika i plastični materijali, možda prvo da se nadovežem, znači to su, oni spadaju u grupu sa aspekta nauke, polimerne materijale i oni su samo jedan deo polimernih materijala i to su ti takozvani termoplasti. Jer sa aspekte primjene ti polimerni materijali se dele na nešto što je u narodu sve poznato, to su plastične mase i to je ovo što mi nazivamo plastika, ali tu spadaju i gume i boje i lakovi i veziva i lepkovi, sve su to u stvari polimerni materijali sa nekim sličnim hemijskim formulama. Ja volim da kažem da sve što nas okružuje u stvari je hemijska formula da. I sve negde stoji u pozadini nekakva hemijska formula. A 20. vek će pamtiti kao početak plastičnog doba. Pa sredina 20. veka. Naime, tu postoji jedna interesantna priča. Znači, u stvari ti polimerni materijali su i deo nas. Mi smo prirodni polimeri i sintetski polimeri. Znači, u nama postoji polimer. Znači, kolagen je polimer. DNK je polimer. Aminokiselina je polimer. Kosa je, znači, sve je to polimer. Što se tiče sa neke hemijske strukture, ali da ne ulazimo sad u hemijsku strukturu. I u stvari tu postoji jedna interesantna priča kako su se prvi put pojavili sintetski polimeri, a u stvari radi se uopšte o kuglama za bilijar. Jer su se oni pravili od slonova, te kugle za bilijar, i to je sad bilo pitanje i opstanka slonova i uopšte u Engleskoj se je to pokrenulo. I onda su prve te kugle za bilijar i tipke za klavir su napravljene od celuloze i tako u stvari, mada je i to celuloza spada u prirodne polimere, ali je onda sintetskim putem je nešto tamo sintetisano i onda smo eto dobili te kugle za
za bilijer. A sljedeća priča, znači to je bilo negdje krajem 19. veka, onda idemo na početak 20. veka, gdje je 1927. godine, znači pre toga ide otkriće bakelit. Bakelit je opet termoreaktivni neki materijal, znači ne spada ove termoplaste koje možemo ponovo da obnavljujemo, a od bakelita su se pravile prvo utičnice, to je u narodu svima poznato. Znači sad se ove utičnice više ne prave od bakelita, nego od polibutilen tereftalata, ali nekada su bile od bakelita. Nakon toga nas priča vodi da 1927. godine se otkriva najlon, je li tako? I sad... Ne znam, ja prvi put čujem. Najlon, znači prvi put čujete najlon. Osim se kada je trebalo da znam odgovor na ovo pitanje. Da, ali mislim, najlon si morao da čuješ kao pojam. Ne, najlon kao pojam, a ne da je 1927. godine otkriven znači to kao... A to je u stvari, odmah da definišemo, znači svaka plastika je slično kao i lekove. Ima svoj trgovački naziv, kao neka fabrika koja je pronašla, a ima i svoj hemijski naziv, kao što imamo i kod lekova, ne znam, paracetamol, paracet i tako prodaje se. E, tako je najlon, u stvari trgovački naziv Diponove fabrike za poliamid. I tu se nekako u isto vrijeme otkrio poliamid 66 u Americi i poslije toga poliamid 6 u Njemačkoj. E, sad, to vam je jako bitno, jer govorimo o 27. godini, 30. godini, znači neposredno pre Drugog svjetskog rata, jer je upravo Drugi svjetski rat doprinao da se ti polimerni materijali počinju više razvijati. Ali zašto poliamid, zašto najlon? Pa tada se otkrivaju najlon čarape i tada je bila glavna ona svakoj ženi da dobije za poklon najlon čarapu, što smo mogli vidjeti, ali nismo obraćali pažnju u filmovima i razno raznim serijama iz toga doba. Poliamid 6 je izuzetno jedan materijal i onda se on razvija u toku Drugog svjetskog rata i on ima uticaj na tok Drugog svjetskog rata. Isto tako, znači, uopšte polimerni materijali, Drugi svjetski rat je doneo ubrzan razvoj i tu se negde sasvim slučajno otkriva, ali pazite, sasvim slučajno u laboratoriji otkriva i ovaj sad polietilen, što ćemo pričati o čepovima, ovaj polipropilen što vidimo svuda oko nas, gdje su naučnici greškom u laboratoriji dobili neki vosak i onda nisu znali šta su dobili pod visokim pritiskom i onda je to naravno trebalo vremena da se to ponovi, da se taj rezultat dobije. Ali interesantna je priča onda sa Stiren-Butadien kaučukom, jer tada ide razvoj automobilizma, znači potrebno imati gumu, imamo Drugi svjetski rat, počinje Drugi svjetski rat, prirodni kaučuk koji dolazi iz Malazije, prekidaju se putevi i tada jesu Nemci, znači negde tako 30. godina, krajem 30. godina otkrili u stvari Stiren-Butadien kaučuk jer su imali razvoj ratnu industriju. To je ta takozvana Buna S, narod će verovatno znati šta je. Mi imamo fabriku u Elemiru, isto tog procesa dobijanja emulzijonog kaučuka, ali u isto vrijeme kad su čuli da su Nemci, Amerikanci, da se proizveo taj Stiren-Butadien kaučuk, počinje snažan razvoj u Americi jer je to jednostavno 1942. opredelilo tok Drugog svjetskog rata i da Amerikanci to nisu otkrili, bilo bi mnogo drugačije. E, onda idemo, to se tako nešto dešava, rat, i taj polipropilen, polietilen... Tako nešto dešava, ratka. Idemo dalje. Da, idemo dalje i onda imamo... taj polipropilen i polietilen bio jako, jako interesantan, ali on se sada nalazi stvarno svuda oko nas, spada u tu grupu potrošnih materijala. I ništa se to ne bi desilo da 50. godina Ziegler i Natta, znači nemački naučnik i italijanski naučnik nevezano otkrivaju katalizatore pomoću kojih se sada može proizvoditi polietilen i polipropilen, odnosno kada mi prelazimo sa uglja kao sirovine na naftu i tada se iz jedne frakcije nafte u stvari dobijaju ti materijali. I otkrivaju se procesi, tu onda ulazi Mitsubishi i već razno razni i to onda počinje nagli porast proizvodnje polietilena, polipropilena, polivinilhlorida, takozvanih olefinske frakcije, oni se nazivaju poliolefini, mi isto na teritoriji Srbije u Pančevu imamo te fabrike za proizvodnju polietilena niske gustine, visoke gustine, imali smo i u Splitu nekad u Staroj Goslavi PVC, nešto je sad i tu izbombardovano, znači imamo polipropilen u Odžacima, znači to su praktično, postoju strateški materijali koje je bitno da svaka država ima i počinje u stvari procvat tek sredinom 50. godina, što sa aspekta istorije nije veliki i dugačak period. I onda počinju da se sintetišu razno razni materijali,
naučnici rade, na hemičari i tako, i dobijamo sada više preko 100 vrsta različitih polimernih materijala, odnosno tih različitih, da li termoplasta, što u stvari spada u plastične mase. Znači, plastične mase su samo, ovo što mi nazivamo plastika, samo jedan deo, uopšte polimernih materijala, i oni imaju različita svojstva i zašto su tako svuda se nalaze? Pa zbog toga što su jeftini, zbog toga što se lako prerađuju, zbog toga što mogu da se oblikuju u različite oblike, što su jednostavni, što su za dizajn isto vrlo jednostavni, i zabluda je misliti da ćemo se mi rešiti plastičnih materijala. Znači, to je jednostavno nemoguće, ali evo, ako mogu da se nadovežem, znači, na polijetilen, tereftalat i PVC. Prvo, nije PVC, nego polijetilen je ta etiketa, znači, ne, ponekad se dešava da stave PVC oni etiketu, stave PVC, ali to je ponekad da, samo. Oni stave čak i PVC, znači, nije zato što je PVC. Nije ta etiketa tu za džabe, znači, nije to samo da bi ona bila tu velika, nego prosto postoje zahtjevi sa aspekta tržišta da sve što se nalazi u datom proizvodu mora negde da se napiše. To su sada taj labeling, jel tako? Ali dobro, sad postoje neke inovacije u labelingu, imate paper base, koje se isto, znači sve to postoji. Sve samo to postoji, ali sad pitanje je da li je baš dobro. A sa aspekta, znači, pojedine plastike ne mogu da se, na njima ne može da se štampa. Da. I zbog toga, iz tog razloga vi u stvari imate te etikete. Ali to je problem što to u reciklažnom centru izgleda strašno. To lete etikete na sve strane. To je prosto, ajde da kažem, ideja je zapravo da se i ta etiketa konačno reciklira, znači da ona bude i da taj čep bude reciklabilan i da se to sve odvoje, jer ovako ti ostaje to kao ali otpad. Ali sve onda, to reciklabilno. Ali mora etiketa, tehnologija... Da, ili više, ali uopšte nije u suštini problem kako se to u stvari radi. Znači, to je vrlo jednostavno. Imate plastiku koja pliva, znači koja ima manju gustinu od vode, to vam je polipropilen i polijetilen, znači to vam je čep i etiketa, a polijetilen tereftalat tone, jer vi u stvari samo samiljete i pustite u vodu, ono što je gore to je polijetilen tereftalat, to je polipropilen i etiketa, ono što je dole to je polijetilen tereftalat. E tu je problem sa PVC-om koji potone, ako je etiketa PVC, E to je onda problem upravo u toj tehnologiji. Da. Između osnovu, čovjek, više nisam imao pojma da zapravo etikete postoje samo zato što na toj plastici ne može se štampa. To mi pa je ono, znaš, tako banalno zvuči, znaš, da me boli. To su one informacije koje čuješ pa te bole, znaš. Osjećam kako me boli informacija. Tu izgleda da su ti Nemci i taj drugi svjetski rat, boga mi, proizveli svašta. Znaš, pošto se ne završava stvar kad su oni u pitanju samo na plastici. Tu je i DDT, jel tako, tu je gomila pesticida, svega šta je sve posle upotrebljeno za agrokulturu, nastajalo je ono kad su proizvodili gasove za komore između ostalog. Ali sad tu je bilo puno ono inputa nazad da se vratimo tebi. Pominjala je Branka prelazak sa uglja na naftu i sad oko uglja i oko nafte postoji ogromna priča koja je veoma važna za klimatske promjene i koja je važna za emisiju gasova i koja je važna za razumevanje energije. Uh-huh. Pa da, ljudi danas doživljavaju energiju zdravo za gotovo, da kažem, uđete u sobu i kliknete na prekidač i očekujete da vam zasija sijalicu ne razmišljajući šta iza toga sve stoji. Ali napredak savremenog društva, taj eksplozivni napredak koji se desio, u korenu svega toga zaista je lak pristup velikoj količini energije. I to može da se vidi, recimo, da kažem, čvrstoća te veze iz Marvelovih super junaka. što je junak, znači oni uvijek često imaju neki izvor energije, da u nečemu malom ima puno energije, ili kako da kažem, što je čovjek energičniji, ili taj super junak što je energičniji, on je moćniji u smislu da može da uradi sve i svašta. Tako i da i ljudi danas sve ovo što rade i sav komfor koji mi osjećamo i sve čime smo okruženi je u stvari zato što imamo lak pristup energiji i nama energija u stvari završava veći deo tog komfora koji mi danas imamo, kao što je to paljenje svetla u sobi svaki dan ili u nekoj drugoj prostori ili šta već. Tako da gledajući
s te energetske strane naša ekspanzija kao društva i opet kažem stvaranje i te ogromne infrastrukture i svog komfora koje mi danas imamo je povezano sa time što je pronalazak fosilnih goriva, odnosno kreiranje mašina koje iz tih fosilnih goriva crpe veliku količinu energije za naše potrebe. Primjer koji ja često navodim je transport automobilom i to transport samog sebe. Znači vi danas u jedan manji auto stavite, sipate 5 litra benzina i za sat vremena možete da pređete 100 km. Znači sa 5 litara nečega što nije velika zapremina, jel tako, napravite jedan poduhvat koji je u principu bio nezamisliv pre 100 i nešto godina, a posebno je bio nezamisliv zato što vi u tom trenutku kad se prevozite 100 km za jedan sat, vi u stvari prevozite jednu tonu gvožđa, pošto najlakši automobili danas su u stvari teški oko jedne tone. E sad zamislite pre 150 godina da je neko trebao za sat vremena da prenese tonu gvožđa 100 km, kako bi izgledao taj poduhvat. Aluminijuma tek ono, kao na to. Koliko da ga proizvede za početak, da, a? Koliko bi trebalo konja, koliko bi trebalo ljudi, šta bi sve trebalo se napravi, a danas vam je to sve spakovano u 5 litara goriva. Tako da mi u stvari svu tu energiju koju svaki dan koristimo za sve što malte ne radimo u toku dana. Ja isto često dajem ljudima izazov da zamisle kako bi im izgledao dan ako ne žele da potroše ni malo energije, nekog spoljnog izvora energije. Znači vi ujutru prvo kad odvorite česmu, voda curi zato što opet postoji negde struja koja se pravi jer u tim cevima treba da postoji pritisak. Da bi postojao pritisak mora da radi pumpa koja nabija taj pritisak. Uhvatite se za mobilni telefon, vi ste ga punili u toku noći. Upalite televizor, opet trošite struju. Skuvate kafu, trošite struju. Uđete u gradski prevoz ili u auto, opet trošite struju ili neku energiju, ne struju, nego energiju koja dolazi iz fosilnih goriva. Tako da velika količina energije koja se danas koristi i koje ljudi tako opet uzimaju zdravo za gotovo, dolazi iz fosilnih goriva koje su u stvari zipovana energija. E sad zašto kažem opet da su zipovane? Zato što su fosilna goriva nastala od mrtvih biljaka i životinja koje su rasle i umirale milionima godina i taložila se ispod zemlje. Znači, ugalj, da bi napravili metar uglja ispod zemlje, vama treba 10 metara svežih drva, da kažem. Tako da ste vi imali ogromne šume u prošlosti pre više miliona godina koje su umirale, ta umrla stabla su se, da kažem, ređala jedna na drugu i onda kroz razne geološke procese to je nekako najčešće u močvarama završavalo ispod površine i onda ste vi svu tu biomasu u stvari zipovali ste u malu zapreminu i mi danas tu zipovanu energiju koja opet, ako malo razmislimo, to je energija koja je došla sa sunca, zato što ta stabla rasla kroz proces fotosinteze i oni su uzimali energiju od sunca da bi proces fotosinteze funkcionisao. Tu zipovanu sunčevu energiju u fosilnim gorivama mi danas iskopavamo i pretvaramo u neki drugi oblik energije koji je nama potreban. Tako da mi taj, kako da kažem, više milionsko godišnji proces na planeti Zemlji zipovanja te energije smo preokrenuli i sad radimo potpuno drugu stvar. Znači mi oslobađamo tu energiju koja je zipovana i u tom procesu oslobađanja, odnosno sagorevanja fosilnih goriva, mi emitujemo velike količine ugljen dioksida koji je isto bio zarobljen u tom trenutku kad se dešavao proces fotosinteze, pošto su biljke, u stvari veći deo biljaka je napravljen od ugljenika, jel tako, njihova tela se grade od ugljenika koji oni uzimaju iz atmosfere i grade svoja tela. E sad, ni to sve ne bi bio problem da mi opet svu tu energiju koju koristimo danas u svetu, 80% sve energije koja se potroši u toku dana u stvari dolazi iz fosilnih goriva, znači sagorevanjem nafte, gasa i uglja i mi smo na neki način postali tako da kažem čvrsto povezani, hardlinkovani sa time što su fosilna goriva. Znači opet kažem svaki sav komfor koji vi zamislite u toku dana u kome živite u Srbiji, 70% tog komfora je obezbeđeno tako što sagorevamo uglje u Srbiji. Tako da 70% našeg komfora mi bismo se odrekli na neki način da kažem ako bismo pozatvarali termoelektrane u Srbiji u kojima se proizvodi sva ta energija. I još jedno poređenje, da bi opet ljudi shvatili koji smo mi potrošači fosilnih goriva, pošto pričamo i otpadu, znači prosečan stanovnik Srbije u toku godine napravi, različiti su procene, ali verovatno napravi negde, ajde da kažemo oko 300 kg, između 300 i 400 kg čvrstog otpada, to je ovaj kontejnerski otpad, da kažemo. A svu energiju koju prosečni građanin Srbije u toku godine potroši za sijalicu, za punjenje mobilnog, za laptop, za putovanje, za tuširanje, za podcast, za grejanje vode u bojleru. Sva ta energija koja se potroši za proizvodnju te energije emitovano je oko 4 tone ugljen dioksida. Tako da s jedne strane imamo 4... Po osobi. 4 tone ugljen dioksida po osobi. Po osobi. Tako da s jedne strane imamo 4 tone ugljen dioksida koje je emitovano i s druge strane imamo 300-400 kg čvrstog otpada. I taj
taj podatak u stvari pokazuje koliko smo mi energetsko zavisna bića i ukoliko tu energiju dobijamo iz fosilnih goriva, onda u stvari emitujemo puno ugljen dioksida. Samo završi još jedna stvar. I tu je jedan problem zašto ljudi, mislim nije problem, nego sad ilustrativno je dobar primjer zašto ljudi, da kažem, ne vide klimatske promjene. Prvo, ugljen dioksid je nevidljiv gas, emitujemo u atmosferu bez ikakve kontrole, efekat staklene bašte mi ne vidimo, znači to nije neka stvar koja je intuitivna, mi ne vidimo ćebe koje stoji na nebu i koje nas greje, pa to ćebe postaje sve deblje, znači ceo taj proces je nevidljiv, ali ako bi kojim slučajem ta stvar postala vidljiva i ako bi svake godine vi ispred vaše kuće videli 4 tone ugljen dioksida pored 400 kg kesa za đubre, onda bi ljudi možda rekli, e pa možda mi stvarno ne radimo nešto kako treba, daj da razmislimo da li treba da emitujemo stvarno ovoliko ugljen dioksida i ne treba. I zbog toga je teško pokrenuti ljude na priču o klimatskim promjenama i razmišljanju o tome da pređemo na obnovljive izvore energije i da smanjimo naše emisije ugljen dioksida. Ali kažem, ta proporcija je disproporcija u stvari u odnosu na to šta mi radimo, šta dobijemo za uzvrat, danas ogromna i kažemo opet, da bismo rešavali klimatske promjene, treba da smislimo, i to je Jelena pričala, kako se kompanije danas takmiče, kako da smanje svoj taj ugljenični otisak, kako da smanje svoje emisije, trebamo svi da se trudimo da smanjimo naše emisije ugljen dioksida, da budu što manje, i opet ono što je najbolje, znači ako se gledaju analize kako to može da se uradi, da li može da se uradi, može da se uradi do nivoa da ljudi više ne emituju uopšte ugljen dioksida i da svu energiju koju proizvodimo i sunca, vetra i vode, znači iz obnovljivih izvora. Znači te tehnologije postoje, samo se postavlja pitanje da li mi hoćemo da implementiramo te tehnologije. Kad budemo raščivijavali taj deo razgovora, tu ćemo se nužno dotaći i mini hidroelektrana i Vinče i Rio Tinta i ostalih stvari, a to će biti ono najteži deo razgovora, verovatno sve dok smo ono u okvirima teorije koje se predaje na istorije, lako je, znaš, kad dođemo od današnjeg dana biće problem. Lepo si rekao kada smo se videli pre neki dan, rekao si, kaže, to je kao da se krećemo na autoputu nema rikverca, možemo samo da kočimo. Klimatske promjene su takav problem. Postoje problemi koji su reverzibilni. Znači, kad vi napravite problem, pa posle na neki način poništite efekte tog problema. To često se u životnoj sredini priča o tome, znači remedacija nekog terena, recimo negde kao naprave rudnik, rudnici su inače industrija koja je ekstremno agresivna prema životnoj sredini, znači prva stvar kad se kaže rudnik, treba ljudi da shvate da ne postoji rudnik koji je ekološki prihvatljiv, da kažem, pitanje je samo nivo koji vi hoćete da prihvatite štete koju pravite, ali često kada se radi recimo u rudarskoj industriji, onda se kompanije koje su, rudarske kompanije često hvale tome da su izvršile remediaciju terena, znači pokušali su stvari koliko toliko da vrate u neko pređašnje stanje. U slučaju klimatskih promjena ta remediacija apsolutno ne postoji, znači jedina stvar je da mi idemo sa tim autoputem, jedino pitanje je gde ćemo mi da stanemo, mi ne možemo više se vratiti u rikverc. To ljudima isto često nije jasno zbog čega je, ali je opet problem u ugljen dioksidu o kome puno pričamo. Ugljen dioksid je takav gaz da kad ga jedan put stavite u atmosferu, vrlo teško ga je skloniti odatle, za razliku od nekih drugih polutanata. Sada isto naučili smo zadnjih par godina ovim PM česticama u atmosferi. PM čestice se, kad padne kiša, one se jednostavno speru, njihova koncentracija spadne i vazduh na neki način ponovo postane čist. Mi smo tim procesom zagadili tlo, jedan deo zagađenja tog PM je otišlo u to tlo, što isto nije dobro, ali u vazduhu ih više nema. Kad jedan put emitujete ugljen dioksid i kad ga stavite u atmosferu, on će tu da ostane stotinama, verovatno i hiljadama godina. I da bi opet ljudi intuitivno shvatili zašto je to tako, treba da se vratimo na proces formiranja fosilnih goriva koji je trajao milionima godina. Znači, biljkama isto su trebali milioni godina da izvuku ugljen dioksid iz atmosfere i da ga stave u zemlju. I trenutno ne postoji brz proces koji sklanja ugljen dioksid iz atmosfere i stavlja ga, kako mi kažemo, neki drugi rezervoar ugljenika na planeti. Tako da mi, sad kad bismo prestali da emitujemo ugljen dioksid, mi bi trebali da sačekamo u stvari biosferu da nam ukloni sav taj višak ugljen dioksida, trebali bi da čekamo narednih nekoliko hiljada pa i miliona godina da bi se stvar stabilizovala. I u tom smislu su i ugljen dioksid i klimatske promjene na neki način dosadne, znači ne možete lako da ih se otarasite, jednostavno treba da gledate samo što pre da stanete i kad stanete znaćete da ćete tu verovatno ostati zauvek na toj crti. Naravno, postoje neki spori procesi koji znače da čak i ako emisije stavimo na nulu da ćemo i dalje još neko vreme da se krećemo u tom nepovoljnom pravcu, ali to neće biti toliko drastično kao da ništa ne uradimo. I na taj način jeste, ta analogija je dobra, znači mi smo na autoputu. Neko u autu zna
da je tamo kraj autoputa, da je most pocepan, priča, da je zid. Priča svima, ajde ono da usporimo, da vidimo, ono, nemoj tamo da izletimo u provaliju, ovi svi su drugi odvrnuli muziku do kraja, troše naftu, ono, samo da. Purnja iz auspuha, ne voze auto koji je jednu tonu, nego voze neki ovaj dobar džip, verovatno koji je 3-4 tone, jel tako, gvožđurije, ono, super im je unutra. I od te glasne muzike ne čuju ovo koji se dere, koči, i nadajući se naravno da, ono, zašto bi autoput bio jedan put prekinut kad je tako sve lepo ispred nas, muzika je super, okolo sa šume, ali u jednom trenutku problem je isto što kad se na horizontu bude provalila ta provalija, može da bude problem da nećemo imati vremena ni da ukočimo koliko treba, nego da ćemo jednostavno da uđemo u neki proces tih lančanih reakcija gde će onda isto pitanje da bude gde ćemo završiti. Tako da mi treba, to je opet isto priča da je sad, zašto je problem rešavati klimatske promjene, zato što je dosta stvari kontraintuitivna, znači stvari su nevidljive, znači mi ne vidimo i dalje baš taj kraj puta, znači mi treba zamislimo da postoji kraj puta, trebamo da kažemo ok, možda ovo u čemu, kako se trenutno ponašamo nije dobro, možda treba promenimo neke stvari da ne bismo došli u tu vrlo kritičnu situaciju, ali u svakom trenutku kad budemo zakočili, to će biti to. Znači, naći ćemo se na tom mestu i vrlo je teško posle vratiti se i vratiti stvar u neko pređašnje stanje, i po tome su klimatske promjene, da kažemo, vrlo problematične, mada ni plastika nije mnogo bolje, imamo sad taj problem plastike u okeanima, znamo da većina te mikroplastike koje se trenutno nalazi u okeanima da će isto hiljadama godina da ostane tamo i da neće jednostavno hteti da se razgrade ili šta mi da se desi. evo, klima glavom ovako, onako. Možda će se nešto razgraditi. Ma, hiljadu godina, mislim, još niko nije doživeo, tako da mislim da ipak malo pravilo. Samo jedno zanimljivo. Da, izmisli. Od otkrića. Pojavio se skoro jedan rad gde su nekoliko njih iz Amerike, jedan od njih je direktor NASA GIST centra, koji je jedan od najpoznatijih institucija za proučavanje, da kažem, klimatskih promjena, napisali su rad naučnicima u dalekoj budućnosti, jer jedna od stvari koje može da se desi, mi jednostavno možemo da se ugasimo kao civilizacija, je li tako? To isto nije isključeno u svetu nauke, to je apsolutno, da kažem, relevantan ishod kao i svi ostali, i onda može da se pojavi neka nova civilizacija, da za ne znam, par desetina miliona godina da se pojavi neka nova civilizacija. Oni su napisali rad za te tamo koji će živjeti par desetina miliona godina. U budućnosti napisali su im rad šta da gledaju na planeti, koje sve te slojeve, naslage da gledaju, da prepoznaju da je pre njih postojala civilizacija koja se ugasila. Znači, napisali su im user guide kako da pronađu civilizacije iz prošlosti koji su ugašeni, i tako između ostalog mogu da se traže te neke stvari koje su toliko drastično promenjene da će da traju desetinama, ne znam, i stotinama hiljada godina, a koje su posljedica čisto ljudske aktivnosti koje nemaju veze sa nečim što su prirodni procesi. Da. Pre nego što pređemo na tu plastiku u okeanima i tu mikrorazgradnju koja završava u ribi, u životinjama i u nama, i gde se kao pronalaze plastiku svuda, malo pre pomenuo silni otpad, znaš, ono, proizvede čovek godišnje... Jeste, da, to upravo to kilogram... 300 kilograma, 400 kilograma. Znači, dnevno kilogram, otprilike, svako od nas proizvede, da. I tu suština, da, tu nas sačeka jedna hrpa od 360 kilograma. E sad, u nekim zemljama se tu reciklira 50%, 70%. Kod nas, nažalost, to komunalnog otpada se reciklira maksimum 10%. Wow! I to, ako poredimo sa nekakvim ciljevima cirkularne ekonomije koji u Evropi se uvode, gde će zapravo biti obaveza da se reciklira 75% komunalnog otpada, je zaista podatak o kom mi itekako kao država treba da brinemo kako da dođemo, da podignemo taj stepen reciklaže. To je negde... Toga smo svi svesni, svi vidimo da je taj otpad svuda oko nas, naše deponije su, ja mislim da, i baš sam se sinoć pripremala, pa sam čitala izveštaj o otpadu, da mi imamo nekih tih običnih deponija, tako da ih nazovemo oko 140 ili 150. Šta znači obična deponija? Govorim obično, to su one stare deponije koje su otprilike stare jedno 30 do 40 godina otprilike. Sanitarne deponije su one koje su pravilno uređene deponije, koje prosto ne dozvoljavaju da, ukoliko se otpad, znači
postavlja na deponiju, uvijek postoje znači, određene folije koje brane da ocedne vode, znači ove vode koje padaju na telo deponiju, ne odlaze mm-hmm. u tlo ili u vodu, isto tako postavljaju se inertni slojevi. Ono što je isto bitno, izvode se gasovi jer otpad sa vremenom truli i metan se onda putem tih nekakvih specijalnih izvoda zapravo izvodi iz tela deponije. U dobrim slučajima se naravno on koristi kao pogonsko gorivo. E, suština je da mi smo negdje tek pokrenuli taj proces u Srbiji. Mi imamo nekih 11 regionalnih deponija. Tih sanitarnih. Sanitarnih, ali tu je isto duga priča. možda bih ja recimo odvela tebe da vidiš sanitarnu deponiju kako treba da izgleda, možda na 2-3, realno. Ono što jeste suština, i napravili smo sanitarne u tim određenim regionima, jer ideja je bila naravno da se neki regioni od 200.000 stanovnika dogovore i donose otpad u jednu opštinu i da to prosto ima nekakvog i ekonomskog smisla, da to nije predaleko i tako dalje i tako dalje. Ali suština je da mi i te sanitarne koje skupo koštaju da se same naprave i da se prosto održavaju i dalje besumučno punimo sa tim otpadom jer ne recikliramo i nismo uspostavili, ajde da kažem, tu reciklažu u nekakvom zadovoljavajućem nivou. Primarna selekcija otpada. Primarna selekcija. Mi smo negdje, juče sam baš gledala, znači, te ciljeve za deponovanje, ako se pogleda, ideja je u cirkularnoj ekonomiji, u tom paketu koji donosi Evropska unija, da se 2030. deponuje svega 10% otpada komunalnog. Mi deponujemo, dakle, 95-90%. Kako ćemo doći do tih 10%? Još mi potpuno mi je misli. Ja taj plan čekaj, ne vidim. Do koje godine već? Do 2030. godine. To je za 9 godina prosječan Srbin treba da deponuje 5-10% znači dobro, svega... mi još nismo ušli u taj proces, ali ideja je naravno da slijedimo ceo proces cirkularne ekonomije i tako dalje. E sad, što je cirkularna ekonomija, to je? Samo da još, ajde. Ako mogu ovo da dovrše. Znači, negdje još smo uspostavili sisteme prikupljanja ambalažnog otpada i to više kroz komercijalni sektor. Znači, sve radnje ili kompanije su prosto dužne da prate taj proces i mi jesmo došli do skoro 60% reciklaže ambalažnog otpada, ali suština je da ti ništa što je reciklabilno i da taj komunalni otpad moraš da središ. Znači, jednom rečju, prosto ta kod nas plan upravljanja otpadom nikako u potpunosti nije zaživio. Imali smo jako puno planskih dokumenata, ali prosto ceo proces je kompleksan. Vi morate da povežete i opštine, i komunalna preduzeća, i privatne firme, i sve, da zajedno funkcioniše u tom smislu. I to je negdje cirkularna ekonomija, sada dođemo do toga. To je jako dobar koncept. Mene onako se, s te strane koncepta baš zanima da li će to moći da zaživi u praksi. Znači, a negdje mi smo svi koji se bavimo otpadom i do sada čitali, to je bila ta neka famozna piramida otpada, hijerarhija otpada. Prvo da ne proizvodiš nečega previše što ti ne treba, pa da smanjiš korištenje tog otpada, pa da eventualno ponovo ga upotrebljaš. I to u tim svim dokumentima, planovima postojala kao neka piramidica. Ja sam se uvijek pitala, pa to niko zapravo ne implementira. Tu je negdje cirkularna ekonomija došla u momentu kada je Evropa zapravo shvatila da ovisi o spoljnim resursima jako puno, znači o uvozu svih resursa. I onda su oni zaključili, opet s druge strane imamo ogromnu potrošnju, mi danas od tog nekakvog 19. veka trošimo i 10 puta više resursa. Nama će trebati do 2050. tri planete da bi nas opskrbile. O Evropi da ne govorim, prosto ta potrošnja je jako velika. Evo, ako poredimo recimo zapadnoevropske zemlje sa Srbijom vezano za količinu generisanja komunalnog otpada, mi smo znači nekih 360 kila,
Danci su na 800 kila. I znači, to je velika potrošnja koju prosto nekako treba rešiti. Sad... Šta bre to Danci rade? Jedu čips. Ne znam. Šta rade to Danci? Ono. Možda raportiraju kako treba, ni to nikad. A, misliš da se kod nas lažiraju brojke, a? Pa ne verujem. Mislim da ta brojka je negde, što se tiče komunalnog otpada, ona nikako tu se negde stalno u tom nekom... Ali prosto kako društvo naprednije i bruto domaći proizvod veći, prosto je taj kilo po osobi veća. I suština... Što bi narod rekao, čovjek se pruža koliko je dug. E, tako je. Znači, to je ono, znaš, to što imaš ne znači da treba. Znaš, da. Taj koncept nam je poznato. Tako da je onda se shvatilo u suštini da kompletna privreda funkcioniše u smislu uzmem resurs, proizvedem, i stavim na tržište. I to se zove linearna privreda. Jel? Prosto to je tu i nikog više ne brine šta se tu dalje dešava. Cirkularna ekonomija nastoji da taj proizvod kad je postao otpad ili je negdje, da se prosto vrati ponovo u proces. I to je suština da se ti materijali ne gube koje smo proizveli, nego da oni cirkulišu. To je, cirkularna ekonomija je preuzeta kao koncept od prirode zapravo, od nekog hranidbenog lanca ili kruženja vode, ja to uvek, voda se nikad ne gubi, ona prelazi u paru ili u neka druga agregatna stanja, ali znači prolazi razno razne slojeve, da kažem, ali je uvek tu. Ideja da mi probamo veštački da to napravimo. Veštački, kad govorim, to najviše govorim da se uvedu neki ekonomski parametri. Vi ste pomenuli plastika je jeftina. I to je ključna stvar. Znači, cirkularna ekonomija nastoji da napravi to, da kad vi stavite ovaj proizvod na tržište, on ne može da ima samo cenu proizvodnje. Koliko košta nafta, koliko košta neka fabrika, koliko dan radnika itd. Znači, ideja je da ti snosiš i ovaj deo, znači, koji nakon prestanka upotrebe tvog proizvoda, šta je to? Da li je to deponovanje, da li je to sakupljanje, da li je to reciklaža, ponovna prerada? Ta cifra mora da bude u ceni proizvoda. Tako je to prosto ekonomskim nekim mehanizmima se uvodi. To se zove ekomodulacija. I onda je ideja kad vi stavljate taj proizvod, sad ne znam, stavila sam tu bocu i ima PVC nalepnicu jer mi se svidjela jer je zelene boje, ali ću ja to da platim 10 puta više nego običnu polietilensku nalepnicu. Pa ti onda dizajniraj takvu. Da. To je neka sad ideja i jako je dobro smišljen ceo koncept cirkularne ekonomije. Negde što se tiče procenata reciklaže različitih materijala u svim evropskim zemljama, to kad pogledaš tabelu tih procenata i kad se ništa ti nije bilo jasno. Oni su zapravo raportirali svi različite neke brojeve koga recikliraju i šta recikliraju i kako, zato što neki su merili na prikupljanju, neki su na sakupljanju merili procent, neki su merili onog momenta kad se zaista reciklira. Aha. I sad cirkularna ekonomija je rekla, sad ćemo imati svi istu tačku merenja, a to je, oni to zovu efektivna reciklaža. Ono što si predao ili prodao recikleru, suštinski, to je ono što je sada rata reciklaže. I to je jako bitno kod ovih svih, ajde kažem, nereciklabilnih dodataka na proizvodu ili uopšte nekih proizvoda koji se nalaze na tržištu, da u tom smislu onda to više neće biti pripojeno kao rata reciklaže, nego će biti zahtjevi mnogo veći da se reciklabilni proizvodi stavljaju zapravo na tržište. I ono što je isto novina potpuna je to je da insineracija ili spaljivanje otpada se nekad računalo također u ratu reciklaže do određenog dela, jer si ti spalio taj otpad i pretvorio ga u energiju, ali to više nije. Znači, cirkularna ekonomija nastoji dakle taj materijal da ponovo vrati i da ponovo ga koristiti iznova, ako je moguće da bude iste kvalitete ili da bude u nekim drugim aplikacijama. Da, s tim spaljivanjem je tu vinča ogroman problem, jer zapravo mi dobijemo gomilu neke energije upravo te toplotne od tog spaljivanja i onda su problem kapaciteta između ostalog, pa onda problem onih kolektora, ne kolektora, kako se zove, ovih prerađivača,
čestica i tako dalje, ali stići ćemo. Sada prebacimo štafetu Branki, pošto je nekoliko stavki ovde bilo koje se direktno tiču tebe. Dakle, s jedne strane, Đorđe govorio o plastici koja to je mikro... koja pluta da. Koja se mikro razgrađuje, koja završava da. U živom svetu, ekosistemu, dakle, šta se tu dešava, i druga stvar je ovi procesi neki koje je pominjala Jelena, i onda negde da se sad adresiramo posle toga malo tu plastiku u svakodnevnoj upotrebi. Da, svakodnevno. Pa ovako, ajde da i ja isto krenem od linearne ekonomije, jer u suštini ovo što sad pluta po okeanima je u stvari direktna posledica linearne ekonomije. Jer kad smo mi krenuli i kada smo otkrili, kada smo počeli da koristimo plastiku, nismo razmišljali šta će biti sa njom na kraju. I onda smo rekli, jedini problem te plastike što ona teško razgradio i što se ona sporo razgrađuje. Ona uglavnom nije ni otrovna. Samo ona kad vidite flaša, ona nije otrovna. Jer ako ste vi sada popili vodu iz tog polietilen tereftalata ili ne znam, sok, kiselu vodu, i onda kaže, baci, ona kaže, ona zagađuje životnu sredinu, je otrovna. Ne, ona nije otrovna. Da. Znači, jedini problem je što je to što se ona sporo razgrađuje, što je to vidljivi otpad, i što no, jednostavno je nemar čovekov što se vidi. Tako i ta mikroplastika je sada nama dolazi u stvari na naplatu, ono što nismo razmišljali, jer je to počelo nekih 50 godina, pa sve u stvari spore razgradnja, nije se vodilo računa o tome šta će biti na kraju tog proizvoda, i u stvari smo sada dobili neki otpad koji se vidi. Samo da kažem, sa tehnološkog aspekta linearna ekonomija znači da mi imamo sirovinu, imamo proizvod, i da nas u stvari zanima samo optimizacija tehnološkog procesa. I samo, znači, ne vodimo računa šta će biti na kraju sa tim proizvodom, ali da je on optimalno dobijen sa najmogućom nižom cenom. Sad, cirkularna ekonomija je jedan proces, znači to do 2050. godine Evropa smatra da treba da bude i da potpuno pređe u taj neki proces cirkularne ekonomije, to je jedan proces, i ona smatra da mi sada u tehnološkim procesima, kada proizvodimo neki proizvod i kada projektujemo dobijanje nekog proizvoda, vodimo računa šta će biti sa tim proizvodom na kraju. Ali ne samo to, nego i u toku samog tehnološkog procesa. Znači, da li ćemo mi koristiti dodatke koji će biti štetni po životnu sredinu, jer u svakom tom nekom proizvodu, znači u nekom tehnološkom procesu, mora da postoji još i neki dodaci koji se dobijaju. Da li će to biti principi zelene hemije? Znači, da i u toku procesa mi ne zagađujemo životnu sredinu, ali i da se ne ide sada na optimizaciju, da se možda dobije proizvod koji će biti lošijeg kvaliteta, ali koji će voditi računa o tome šta je bilo i u toku otpada koji se generiše u toku tehnološkog procesa, koji može isto ponovo da se iskoristi. Znači, da svaki taj tok otpada koji se pojavljuje u toku tehnološkog procesa može ponovo da se iskoristi. Znači, to je jedna vrlo, vrlo kompleksna stvar, i to je zaista prelazak na cirkularnu ekonomiju je jedan proces koji dugo traje, a usput i košta. I da. Zbog toga je Evropska komisija, znači to je sada do 2030. nama to zvuči kao to je 9 godina, ali nije Evropa počela sad, Evropa je počela pre 20 godina. I, mi smo počeli znači, sada, mi smo Evropa. I postoje, znači Evropa je puno para uložila, puno investicija ima i obezbedila upravo u finansiranje naučnih projekata koji će upravo rešiti taj problem. I imala sam nekakve sreće da ja upravo sam učestvovao, prvo mi je sada 31. jula završen projekat, to su takozvani ti horizonti, gde sam prvi put je u Srbiji uveden taj BBI, znači udruženje BBI. BBI to je javno-privatno partnerstvo, udruženje između industrija u Evropi koji koriste biopolimer ili biodegradabilne biorazgradive polimere i Evropske komisije, i oni finansiraju projekte koji će upravo voditi računa kako će se sad dobiti novi proizvodi i kojim tehnološkim procesima.
procesima. Znači, taj projekt, ja sam imala sreće da učestvujem u takvom projektu i to je u stvari prvo uvođenje takvog jednog projekta na teritoriju Srbije i zbog toga sam jako ponosna jer smo upali u onu mapu da smo eto i mi ušli konkretno cirkularna ekonomija. Mi sad ovdje kad govorimo o cirkularnoj ekonomiji, to je sad kao apstraktno, ali to su u stvari sve gde mi smo razvijali pelene. Da. Jer pelene je nešto što ništa ne možete drugo osim spaljivanje. Znači sad pelene koje se sastoje od polijetilena, od pamuka, od svega, ogroman otpad koji je kontaminiran, koji vi ne možete drugačije da reciklirate. I sad kako napraviti pelenu da ona bude 95% biorazgradiva? Recimo nama je to bio zadatak. Znači to je. A ovi, znači mikroplastika koja se tu sad pronalazi, to je rezultat linearne ekonomije. To nije nerešivo. Čovjek je kriv. U stvari, znači nije tako kao... Znači, eliminišemo čovjeka i gotovo. Znači, čovjek je kriv što nije vodio računa o tome šta će biti sa tim otpadom, ali kažem, svest nije bila dovoljna u linearnoj ekonomiji. Plastika se sporo razgrađuje i sad treba voditi računa. Da li će sad to biti, sad kad govorimo o reciklaži, malo da pojasnimo. Znači, nije reciklaža samo ponovna upotreba i ne znam, reciklaža da mi sad taj materijal ponovo upotrebimo za tu istu stvar ili za neku drugu stvar. To može da se desi kod ovih termoplasta, polipropilena, polijetilena, znači da mi možemo 8 puta, nije baš kao kod aluminijuma, ali 8 puta da prerađujemo taj jedan te isti proizvod i da kažemo, e, ajde, nije izgubio svojstva, ali je jako bitno sortiranje. Ja ne mogu da, ne možemo da mešamo polijetilen sa poliamidom ili ukoliko ga mešamo, mora da se dodaju neki dodaci, ali postoji i druge vrste reciklaže, to je hemijska reciklaža gde se od tog polijetilen tereftalata sada nekim hemijskim procesima vraćamo na glikol, znači na polazne supstance koje će se sad ponovo iskoristiti da li za dobijanje polijetilen tereftalata ili i nečega drugoga. Ili ćemo koristiti polipropilen i polijetilen. Polijetilen i polipropilen su napravljeni ugljenika i vodonika. To je sastav zemlje, to je zamrznuta nafta, to je isto to. Naftna industrija, inače, pošto kapiraju da će polako da se gase u narednim decenijama zbog klimatskih promjena, je jedno od tržišta koje trenutno napadaju tržište plastike i imaju ogroman pritisak i trenutno naftne industrije da se poveća ta naša proizvodnja plastike, baš zbog toga da bi imali, da kažem, svoju nišu gdje će da plasiraju proizvode koji više neće budu direktno gorivo. Da, i one u stvari isto mogu da se vraćaju. Znači, postoje hemijski procesi koji će to vraćati. Ili ćemo sad, što je Evropa dala jako puno para da bi se u stvari ušlo u cirkularnu ekonomiju, to je da pređemo na tu, znači, biorazgradivu neku iz obnovljivih izvora, znači, to su sad ti biopolimeri, pa onda biorazgradivi koji isto imaju, pogotovo kod ambalaže koja je kontaminirana, jer puno sredstava je neophodno, to košta, cirkularna ekonomija košta da vi to sakupljate, košta da razvrstavate, ona je kontaminirana, recimo jedna folija za sladoled, šta je, uzmete sladoled, pojedete sladoled, koliko koristite vi tu foliju? Ne znam, 30 sekund, ne znam. Zato samo na kugle. ali ima i ušteda sa druge strane. Da. Ako pričamo o aluminijumu, to su tolike uštede da je to, zato je nama izuzetno bitno da i jako smo ambiciozni da rata reciklaže bude u Evropi iznad 95%. Da, ali što se tiče plastike... Da, jer tu su uštede ogromne, jer mi ne trošimo, znači, prirodne resurse, ne trošimo boksit, ne trošimo ogromne količine energije koje su potrebne da se izdvoji taj aluminijum iz aluminijum oksida i boksita, ali je ideja zapravo da mi potpuno cirkulišemo baš zbog tih ogromnih ušteda i to je isplativ posao. To je isplativo kad je u pitanju aluminijum. Da. Znači, Evropa je shvatila da su oni totalno omašili reciklažu plastike. I u stvari reciklaža plastike, ta takozvana mehanička reciklaža gdje se to sakuplja pa ponovo nešto proizvodi, je svega 30%. Da. Što nije ništa. I sad su u Evropi su shvatili da je to ogroman problem i da u stvari moraju da se daju neki drugi način i mogućnosti reciklaže, ne samo ta mehanička, nego i hemijska reciklaža, i na tome se sad puno para daje da se to vidi kako dobiti polazne supstance i naravno uvođenje biorazgradive plastike koja će se razgraditi putem mikroorganizama. Ali opet dolazimo do toga, dolazimo do ugljen dioksida, do metana, do biomase i do
vode. Međutim, oni sada daju upravo puno, ja sam bila na nekim kongresima, ideja je da se sada pronalaze tehnologije koje će u stvari hvatati taj ugljen dioksid i vraćati ga, ne čekati da ga, da ga biljka sredi, nego da je tehnologija koja će hvatati ugljen dioksid koji je izašao napolje. To sam zapravo čuo da već da postoji, da su u Kini tipa napravili celu zgradu koja je... Pa znaš, sad, ja kad pričam o optimizmu, o klimatskim promjenama i da je to nešto moguće uraditi, znači sve te tehnologije koje meni ulivaju optimizam, da kažem, ili daju mi zapravo da budem optimista, postoje, i ne samo da postoje, nego na industrijskom nivou kaže se da je to, da su to tehnologije koje mogu da se large scale implementiraju. Znači, za relativno kratko vrijeme mogu da podignem veliki broj tih postrojenja na velikim razmerama, da napravim veliku infrastrukturu. I tu pričamo o solarnim panelima, o vetroparkovima i tako dalje, raznim tim, možda nekim još oblicima obnovljivih izvora energije. Ali kada pričamo o hvatanju ugljen dioksida takozvanom iz atmosfere i njegovom, da kažem, deponovanju pod zemlju u neke stare rudnike, recimo, takav ugljen dioksid možda se deponuje u stara nalazišta gasa, recimo u te pukotine u zemlji, nadajući se da će tamo zauvek da ostane. Kad pričamo o tim tehnologijama, to su sve razvojne tehnologije. Znači, postoje primjeri da to može da se uradi, ali ne postoji primjer da to može da se napravi veliko postrojenje koje će, recimo, da izvuče sav ugljen dioksid koji mi u Srbiji emitujemo svake godine. Znači, ta vrsta tehnologije dalje ne postoji. I dalje su jako skupe i energetski jako zahtevne. Ako budemo htjeli da hvatamo ugljen dioksid atmosfere i da ga pretvaramo u neki materijal ili da ga negdje deponujemo, treba ćemo nam daleko više energije nego što sad koristimo. Znači, naša potreba za energiju će još da se poveća. A važna priča o klimatskim promjenama jeste da smanjimo količinu energije koju koristimo, a da imamo istu vrstu komfora koju trenutno imamo. I to je opet, da kažem, ako malo povežemo, opet se vraćam na dinosaurusa i pravljenje fosilnih goriva. Znači, vi ste zarobili ugljen dioksid u fosilno gorivo tako što ste hiljadama godina upijali sunčevo zračenje i vi ste CO2 je zarobljen sad u nešto je fosilno gorivo. Vi oslobodite taj ugljen dioksid spaljivanjem, tim spaljivanjem dobijete energiju a intuitivno je jasno, da kažem i logički, da vam je opet potrebno puno energije da bi ga opet vezali. Znači, ne možete vi sad sa malo energije, da kažem, vi dobijete taj prevoz 100 km za sat vremena, dobijete, da kažem, tu količinu energije dobijete iz 5 litra goriva i ne možete da očekujete sad da će da ono, sa 5 puta manje energije da taj ugljen dioksid ponovo vežete i da ga napravite, da bude on stabilan. Da, neće se sa jednim litrom da se vratiš nazad. Nećeš jednim litrom da se vratiš. Tako da... Ili da guraš auto, znaš, ali to neće da traje sat vremena. Tako da ti sve te tehnologije, ja se i dalje trudim, ne da ih ne promoviš, da ih promovišem, nego da ne dajem ljudima lažnu nadu da će to da nam bude spas. Kao ćemo mi sve u redu. Sve u redu, izvući ćemo ugljen dioksid, nemoj se brinete. Tako da te tehnologije postoji, moguće su, ali ne treba toliko optimistički pričati o njima, treba da budemo svjesni da je to moguće i da će možda u budućnosti da imamo neke tehnološke proboje koje će nam to omogućiti. Često se pričaju o klimatskim promjenama, sad je baš skoro bila ta tema aktualna, da kažemo o tom geoinženjerstvu. Bill Gates promoviše trenutno da treba da zasipamo našu atmosferu sa česticama koje će da reflektuju deo sunčevog zračenja i na taj način, pošto će dolaziti manje energije, mi možemo da spustimo malo, da ne odemo na 4 stepena, nego dođemo na 3. Te tehnologije isto već postoje decenijama unazad, znači postoje, da kažem, prve ideje su razvijane jako davno, pre stotina godina, ali opet ne postoji dalje način da nam je jasno da to može efikasno se uradi i da ćemo da budemo sigurni šta će da se desi. Znači, jedna od ideje je da se ubacuju te sumporne čestice u stratosferu. Stratosfera je sloj atmosfere iznad ovih prvih 10 km u kojim mi živimo i koji se zove troposfera. Taj deo atmosfere je dosta stabilan. Tamo kad stavite neku česticu, na primjer PM, ona će da ostane jako dugo tamo jer nema kiše, vetrovi su vrlo, da kažem, onako kontrolisani. Samo jedna stvar, šta znači PM? To znaš, to svi viđeno, PM čestice, znaš ka? Particulate matter, znači čestična materija. Aha. Radi se o mikronskoj prašini, znači u ultrafinoj prašini koja ne može da se vidi golim okom. Da. Možda se vidi. Mili, mikro, nano, piku, da. Ja sam skoro našao sad... ja tako računam, znaš, po veličini, znam koji su, samo da ih poređam prvo. PM10 su čestice koje su nešto manjeg dijametra od krvnog zrnca. U našoj krvi. Tako da radi se o vrlo finoj stvari i zbog toga sad isto kad se kaže o PM česti na taj način, onda postaje jasnije zašto kada udahnemo te ultra male, koje nisu samo 10 mikrometara, nego su još manje, 1 i 0,1, znači one su mnogo, čak ono 10 puta su manje od naše krvnog zrnca i one mogu da probijaju te ćelijske barijere. Znači vi u organizmu imate čvrstu česticu, koja je čvrsta i koja jednostavno krvotok kruži kroz vaš organizam i može da uđe u neki organ i tamo da se deponuje zauvek. I to je najveća opasnost, PM zagađenja, to deponovanje zagađenja.
To nas čeka, boga mi. Da se... Ne, pa zato što jeste loše. Yes. Znaš, ono, ima neka mapa zagađenja vazduha kao u Evropi i ono, Srbija cela ljubičasta. E, ali ima isto mapu Evrope na kojoj su iscrtane termoelektrane koje koriste ugalj da bi se proizvodila energija i na toj mapi žute termoelektrane su ove koje rade punom parom, koje ono, kuljaju na sve strane svu tu dimčugu i postoje termoelektrane koje su u procesu gašenja i koje se trenutno gase ili će budu ugašene ili je smanjena proizvodnja iz njih. Sve te koje su sive i koje su u procesu gašenja nalaze se istočno od linije negde tamo od sredine Poljske prema Srbiji, znači cela zapadna Evropa je sve svoje elektrane stavila u status gašenja i polako ih gas ili ih je prevela na gas, dok u istočnoj Evropi gde se puno crvenimo, a posebno se mi puno crvenimo, tu sve termoelektrane i dalje ne samo da rade, nego se planira proširenje njihovih kapaciteta. Tako da ta mapa zagađenja je jedan na jedan preslikavanje sa mapom korištenja uglja kao energenta i opet posebno kod nas, pošto kod nas te tehnologije koje jedan deo tog zagađenja iz termoelektrana zaustavljaju na samom odžaku, te tehnologije ne postoje, a zakonski su obavezne u celoj Evropskoj uniji, pa tako i u ovim ostalim zemljama istočnog bloka, znači kod njih je to bolje. Samo da se, ali pazi, doći ćemo do toga kako se zaustavlja veliki deo tog zagađenja u ovim dimnjacima, jest. Odžacima zapravo, jer tu nešto kao tipa 80% može da se zadrži tim postrojenjem dodatnim, ali koje bi opet uzimalo procenat energije koji mi koristimo za profit jer izvozimo, ali dobro, to ćemo, sve sam naučio. Vrati se na to. Hteo sam se vratiti na ovo geoinženjerstvo. Znači, to je isto, da kažem, ne trebamo sada da smišljamo novo tehnološko rješenje u kome ćemo mi da komuniciramo sa prirodom na neki način ili da probamo da kontrolišemo prirodu. Treba da uradimo ono što će da ima najmanji impakt na prirodu. Tako da je isto, da kažem, nije da ne promovišem, nego uglavnom ne želim ljudima da dajem lažnu nadu da je zaista moguće da mi zaspemo stratosferu nekim česticama koje će budu mikrogledala i čime će da se jedan deo sunčevog zračenja. To je onako, ako budemo bili dovedeni do trenutka da nam je to jedino rešenje, to je znak da smo ono sleteli s tog mosta i da sad je pitanje samo da će da padnemo ono ovako ili će da se prevrnemo na krov ili će da se neki... To je ono kao kad treba staviš glavu između kolena kada avion pada. Znači, prilike, to možete spasiti. Recimo kada stignemo dotle, to je... To može čestiti. Tako može čestiti, stavi glavu, hvati se, brej. S te strane ono, ide moja kritika Bill Gatesu kao osobe u koju gleda veliki deo sveta i ono, sluša njegove ideje. Mislim da bi mogao da ima mnogo pozitivniju ulogu u celoj priči promovišući neke stvari koje su, da kažem, sigurnije, nego opet stvarati neku vrstu iluzije da sad ono, super tehnologijom ćemo mi da se zaštitimo, da nešto uradimo, a to i dalje, kažem, niko ne može da bude siguran kako će to da funkcioniše i kako će da izgleda. Da, meni je jedini problem, najveći problem kod tih super tehnologija što se opet odgovornost deflektuje ono sa nekoga na... Znaš, a neki tamo tehnologiju će to sve da reši umjesto nas. Tako, treba koren problema u suštini rešavati. Jer ukoliko ne rešimo koren problema, čak i da ta super tehnologija nama pomogne, čak i da se eto nekim čudom to desi, onda mi ostajemo nepromenjeni kao ljudi. Znaš, onda će neka sljedeća generacija, aha, sad mogu ovo, pa će još više, znaš, tako da ćemo se... To se nadovezuje dobro, u jednom trenutku si ti rekao, ljudi su, znači mi smo glavni problem, mi pravimo haos na planeti, najbolje nas počistiti i sve će da bude super. I tu ima dosta istine, Eto, znao sam ja. Ali ne na taj način. Što duže traje ovaj razgovor, znaš, sve sam zabrinuti. Ima dosta istine u vezi svega ovoga što pričam. Mislim, nije da ima dosta istine, nego gađe nekako u centar. Sad, ovo je malo filozofsko sad, što ću ja da ispričam, ali dobro razmišljate na taj način. Mi smo isto kroz ovaj proces industrijske revolucije i ove eksponencijalne ekspanzije, mi smo promenili naš odnos sa prirodom i to je vrlo vidljivo. Znači, ljudi su hiljadama godina živeli uglavnom plašeći se prirode. Znači, priroda je bila neki naš neprijatelj. Ako se samo vratimo na stare basne i bajke, u šuma je bila mesto gdje su vrebale opasnosti. Nije šuma bila mesto gdje smo išli da beremo ljubičice i ne znam, da skupljamo pečorke. Nego crvenka pode u šumu pa naleti na vuka pa je onda u problemu. Jel tako? I obično su šume isto bile na slikama, u prošlosti slikana kao neka mjesta puno opasnosti. Tako da su ljudi svo vrijeme štitili od prirode i prirodnih nepogoda. Postalo je puno bogova koji su bili, jel tako, vezani za gromove, za vetrove, pa su onda oni, njima su prinošene žrtve da se to slučajno ne bi desilo. Ovim našim razvojem mi smo u stvari napravili, opet da se vratimo na infrastrukturu koja nam obezbeđuje komfor i kojim smo mi dosta zaštićeni više. Mi smo izgubili tu vrstu
odnosa prema prirodi, zato što smo izgradili štit oko nas. I mi danas radimo totalno kontra stvar. Danas ljudi ne idu u prirodu sa strahom, nego idu sa divljenjem. I što još gore, mi plaćamo da bi se divili prirodi. Znači, imaju suludi turistički aranžmani gdje ljudi plaćaju da idu na Antarktik da vide pingvine. A pre 150 godina odlazak na Antarktik je bilo maltene samo ubistvo, je li tako? Ovi prvi koji su išli, maltene su išli u smrt, a nekakvi crni pingvini, nije nikog to interesovalo. Da, idu trofini lov na safari, znaš, to je ono. E. Znaš, to su stvari do kojih smo došli. A sad ljudi idu tamo sa decom da bi se slikali sa lavovima, u pozdini su lavovi. Da. Tako da... Stvarno kao pogledaš bizarna stvar, potpuno bizarno, da. I tako da smo mi, taj naš odnos je promenjen, plus zbog opet te ogromne, enormne količine energije, na primjer transport danas je nezamisliv, ne može se uporediti s transportom pre, vi bukvalno možete iz tačke u tačku da prelazite iz dana u dan, ono, znači po planeti. Tako da smo mi zbog tog pristupa energiji, prvo smo izgradili tu infrastrukturu, uspeli smo da planetu stavimo na neki način u naše kandže i došli smo na nivo da interagujemo sa celom planetom. Znači, mi ne interagujemo više sa pojedinačnim delovima sistema, da sad mi zagadimo potok pa smo onda u interakciji sa potokom. Mi menjajući klimu interagujemo sa celom planetom. Tako da mi kao društvo ne treba da nestanemo, nego treba da prvo da postanemo svesni toga i na taj način da redefinišemo svoj odnos prema svemu tome. Da mi shvatimo da smo deo tog sistema i da smo neki partneri u bivstvovanju sa prirodom na planeti, a ne da smo mi ti koji treba od prirode nešto da dobijemo. I da kažemo opet, zbog tog straha od prirode u prošlosti mi nismo bili toliko invazivni, nismo imali tu moć da budemo na taj način invazivni, ali pošto je to sad promenjeno, a ostale su ove naše navike, na primjer svi ti veliki proizvođači, naravno da ih ne interesuju nikakve šume, niti ih interesuje očuvanje potoka, prvo što ih interesuje ih profit, tako da priroda u njihovom konceptu, da kažem, poslovanja ne postoji bilo kao kakva kategorija. I to je, na primjer, ono što treba se promeni. To je isto pričalo o tim eksternalijama, eksternim troškovima. Znači, nije više trošak samo da nešto napraviš, nego i taj trošak koji ostaje posle toga i koji neko treba počisti i to treba da uračunaš u proizvodnju. Tako da glavni cilj naš nije da nestanemo, nego da postanemo svesni da te naše, da kažem, nove uloge u kojoj mi treba da pronađemo način kako ćemo da budemo sinhronizovani sa tim što je svet oko nas, a ne da mi budemo više neki izdvojeni deo koji treba da pokušava samo da crpi iz tog okruženja u kojem se nalazi. A ja bih samo jedan super sjajan primer za to jedne kompanije, radi se o Pumi, oni su napravili kampanju, uporedili su koliko danas oni imaju trošak da izrade neku patiku ili neku sportsku odeću, tipa to je, ne znam, bilo 7,4 miliona nečega, jel? Da. I onda su napravili, to se zove Environmental Profit and Loss, znači ljudi mogu da pogledaju. A onda su zaista uračunali koliko košta voda, koliko košta zemljište, koliko košta da se uzgaja pamuk, koliko košta nafte. To je bilo mislim da je cifra nekih 90 miliona nečega po određenoj jedinici. I to je ono što mi danas u današnjem svetu uopšte ne računamo. Da. Mi vodu plaćamo ovde po nekoj ceni u Srbiji, ali ovde u Evropi, u drugom skoro, neke su druge cifre u pitanju. Ali ne računamo kompletno resurse koje mi trošimo. A to je negde bitno da čovjek ima taj zapravo osnov koliko nešto košta na kraju, jer tebi nekad može biti veći problem što si bacio neku hranu, a nisi je pojeo do kraja, jer zato što je tu bilo jako puno potrošeno od ishranog herbicida, pesticida, vode, sunca, dalje, sve, a ti si samo jednostavno tu hranu bacio i tu negdje i plastika dolazi jer čuva hranu. Znači, to su neke sve stvari koje ljudi moraju da... I kompanije nekako otvoreno da pričaju koje su to sve resurse koje se troše za proizvodnju nečega, da bi ljudi bili svesni da ne treba sad da nosimo nešto bukvalno jednu sezonu i to je to, jel? Da, mislim, to je cijela ta priča. Između, pa da, tu je brza moda, ono, tema za sebe, to je posebna tema za sebe. Sad bi se samo vratio na kratko, malo pre kada si pominjala, dakle, cirkularnu ekonomiju, on si pomenula zelenu hemiju, si tako rekla? Da, jesu, zelena hemija, da. Zelena hemija, ono, fascinantni izraz. Neki kao novi izraz, zvuči kao neko, zvuči kao, kao neko energetsko piće, znači ja vidim tu boju, vidim, znaš. Zelena, evo zelena.
ali je fora što jedno sam se setio kad sam sedao sa ovim rediteljem Srdanom Golubovićem i onda smo pričali o njegovim filmu i onda njegovom filmu Krugovi ima scena kada Berčako objašnjava krugove i onda kaže to ti je kao krugovi u vodi kada baciš stvari i onda se ti krugovi šire i sudaraju se i presecaju se. Znači, onda bi zapravo cirkularna ekonomija bila kao niz tih krugova u vodi koji se svi se šire i uzemno isprepliću. Tako da cirkularna ekonomija nije kao jedna stvar koja ide, nego sada i ovi što proizvodi ima svoju ono, cirkularnu ekonomiju i ovi što tamo troši ima svoju cirkularnu ekonomiju i sada na svim koracima te cirkularne ekonomije postoje neki manji krugovi koji se zapravo tu prepliču, gde sad opet kao ok, sad mi treba da recikliramo ovaj proizvod, ali hemijski proizvod reciklaže bi trebalo da ima svoj krug reciklaže kad bismo tu hemiju mogli ponovo da iskorišćamo. Kako to negde u perspektivi izgleda kada je u pitanju ta zelena hemija i kako izgledaju ti procesi obrade, ne znam, reciklaže plastike ili sad, mislim, pričao bi poslije drugim nekim materijalima prosto, ali... Da, pa postoji nešto što su zove opasne i štetne hemikalije sa aspekta otpada. Ja nisam stručnjak u oblasti otpada, ali znam da postoje uopšte i regulativa, zakonska regulativa kako mora da se tretira štetni hemijski otpad i postoji naravno i spisak koji je to štetan hemijski otpad i na teritoriji Srbije i sada po nekom zakonodavstvu, znači svaka firma bez obzira koja bilo da se bavi uvozom hemikalija, bilo kakvih trgovinom ili uopšte proizvodnjom, mora da ima stručnjaka koji će znati da sortira taj štetni otpad i koji će znati na koji način se on tretira na kraju. Znači, to su neke hemikalije koje se koriste u procesu i koje su otrovne po čoveka, recimo, i to je ono što nas u stvari zbunjuje kada su u pitanju plastični materijali, ali ja sad kažem, aha, plastička nije štetna, a onda ćete vi negde pročitati, pa kako nije štetna kad imamo mi te ftalate, pa ti ftalati, ne znam, ulaze u organizam, pa se onda kaže polietilen tereftalat je znači taj koji je sad štetan, koji sigurno tu vodu nešto ulazi iz te flaše u tu vodu i on sad, znači, on je otrovan i utiče, znači, na organizam. Znači, principi zelene hemije znači da se i u procesu proizvodnje koriste hemikalije koje nisu, koje su ili biorazgradive ili koje neće zagađivati životnu sredinu i koji neće imati štetnog uticaja uopšte na zemljište i životne tokove. Ali to je, znači, taj, i sad recimo mi kada smo radili i razvijali, između ostalog razvijali smo kozmetičke maske, ne znam, obroge za rane i pelene, znači morali smo voditi računa da u toku samog procesa ne smemo da koristimo otrovne hemikalije koje će biti štetni kako za životnu sredinu, tako i za čoveka. Ali bi se, znači to znači, i upravo sad na ovom primjeru polietilen tereftalata i uopšte PVC aftalata, da malo neku zabludu, da iskoristim priliku i da pojasnim ljudima. Znači to je tolika zabluda da ja stvarno kada čujem, ja ne znam, više odskačem. Odskačem sa stolice. Ratuješ na Facebooku? Ratujem na Facebooku, da. To znam. Zašto? Vidite, samo je ftalat u pitanju i pogotovo imam problema sa novinarima koji uvek nešto objašnjavaju, ali oni jadnici ne znaju koliko ne znaju, pa mi onda ne mogu ni da ih optužim. da. Jer oni stvarno ne znaju koliko ne znaju. Znači, radi se o plastifikaciji. Znači da bi, odnosno nekim omekšivačima, da bi sad plastika imala ta svojstva, znači mi moramo neke aditive da dodajemo u njih. I sad je tendencija i da i ti aditivi budu u principu, znači zelene hemije, da ne budu otrovni. Sad između ostalog PVC koji se puno pominje, koristi se takozvani ortoftalat. Znači imamo ftalat. A polietilen tereftalat, znači imamo kraj ftalat, tereftalat. Međutim, to su toliko dve različite hemikalije, da veze s vezom nemaju. Znači, ortoftalata u PET-u nema, znači ne postoji. Znači, hoću da kažem da su to neke zablude, pri čemu je taj ortoftalat sada u Evropi i zabranjen i on se mora zameniti sa nekim plastifikatorom koji će sad opet doći iz obnovljivih sirovina. I onda mi, ne samo cirkularnoj ekonomiji, što kažeš ti krugovi, mi dolazimo i u preklapanje sektora, jer mora da se deluje...
zajedno da bi se došlo, da bi se došlo do nekih proizvoda. Pa možda nešto što je otpad bio pri proizvodnji hrane može da se iskoristi upravo za dobijanje neke hemikalije koja će biti na prirodnoj osnovi iz obnovljivih sirovina koja će moći da se koristi kao plastifikator. Znači i to je između ostalog znači, ta kružna ekonomija. To je kao kad se razmišljalo, da, kad su provali da možemo dobijemo protein iz insekata, sad smo u fazonu, najbali ste insekti, znači kao vi ste sljedeći ono, vi znači, ste sljedeći skakavcima da nestanu s lica zemlje. To su ti principi zelene hemije gdje mi svuda pokušavamo da nađemo i proizvedemo nekakvu hemikaliju koja neće biti otrovna, da. Kako ni po čoveka. U kom trenutku je čovjek prvi put primetio problem sa plastikom? Pošto mi smo je vjerojatno prvo smislili pa smo, tek, pa smo onda kasnije bili u fazonu, ok, ovdje možda je postoji neki problem. Pa ja mislim da to nije tako dugačak period. Mislim da je to nekih unazad možda 10 godina, ako ne i manje. Pa jeste, da, to tad su recimo, ajde da kažem, ti programi reciklaže postoje tipa 30-40 godine, u zadnjih 15 godina se shvatilo da su procenti reciklaže plastike izuzetno niski u poređenju sa drugim materijalima i onda je došlo, mislim i onda su došla ta famozna avionska nesreća i onda su pronašli gomilu plastike u okeanu i onda se shvatilo Ne znam, avionska nesreća? Ja isto ne znam tačno koja je naziva, ali u suštini oni su tražili avion i onda su vidjeli zapravo more plastike i o čemu se tu radi. Su počeli ljudi da proučavaju šta se dešava. I to je isto povezano sa ratom reciklaža, između ostalog posebno, ajde da kažem, razvijenih zapadnoevropskih zemalja koje toliko hvalimo da imaju dobar procenat reciklaža, ali što se tu dešavalo? Oni su raportirali da recikliraju mnoge plastične aplikacije koje su prosto trenutno ne postoji tehnologija da se recikliraju, ali su zapravo sve izvozili. Da li su to da li je to Kina, da li su to Malezija sada. Malezija, pa dešavalo se čak i u istočnoj Evropi da se nađe taj otpad. Znači oni su raportirali da recikliraju, ne znam, 70% plastike, od tog su 45% izvozili. I to nije bilo konačno ni reciklirano, nego se zapravo kroz loše upravljanje otpadom, deponije koje se nalaze uz vodotokove, tu su glavne reke koje onda kao recipijenti dovode to do mora, mislim, opet je sve povezano, evo, to je suština, to je, meni se jako sviđa taj autoput i auto i vozimo, jer šta je tu suština, ti moraš da budeš u komunikaciji sa svima, jer ne možeš ti da izvezeš otpad u Kinu ili u, ne znam, bilo koju istočnu, to se vraća, to se konačno sve u prirodi vraća. I dakle, za sve te stvari potrebni su nekako globalni dogovori, jer ja mogu da uredim u svom dvorištu odlično stvari, mogu da imam 99% recikliranog svega, ali se to sve opet sa druge strane vraća, znači kroz neke globalne probleme. Ima to je suština. Da. Znači moramo s tim kolima da komuniciramo. Da. U kolima. Ima jedan podatak za plastiku u kojem ja ono, kad sam čuo, bio sam frapiran. Znači kad sabere sva plastika na svetu koja je proizvedena i kad se uporedi s onim što je na kraju se zna da je otprilike završeno deponiju ili da je reciklirano, između 80 i 90% ne znamo gde je. I tako da trenutno otprilike ima gomila plastike koju ne znamo i sumnja se da je veliki čekaj, broj. Bre, 80-90% mi ne znamo gdje je plastike, da. I veliki deo te plastike je ta mikroplastika koja je već u nekoj fazi raspada i pretvorila se u male čestice koje više ne možeš ni da pokupiš. Ovo što hoće da skupljaju po površini okeana sa raznim spravama i ta plastika koja pluta i koja pravi ta ostrva đubreta, to je opet samo mali procenat onoga što je verovatno ušlo u okean. Veći procenat toga je ta mikroplastika za koju to ne pomaže. Znači ti ne možeš da skupljaš mikroplastiku uz pomoć nekih mreža. Tako da trenutno jedan od ogromnih problema u svetu plastike i posebno te mikroplastike jeste što se, da kažem, i dalje se traga gde je potencijalno, da li je na dnu okeana ili je možda ta mikroplastika isto, vi kad imate plaže, one najlepše, možda jedan deo dobar tih plaža je u stvari mikroplastika koju ti ne vidiš, a koja je u stvari pomešana sa peskom na plaži, tako da se mi ono sunčamo u stvari ležimo na plastici, peščano-plastičnim, na izolatoru, da, peščano-plastičnim plažama, da. Kad već govorimo o tim kad govoriš o tom džubretu, toj blizini reka, recimo baš sam snimao podcast sa Jovanom Medovićem pa smo pominjali tu ogromnu deponiju kod Prijepolja. Da, na Limu. Da. Na Limu. To je moj stari projekat. Ja sam
2003. godine radila na, to je jezero Peručec. Ove, tu smo tada kao međunarodna organizacija pokušali da, pošto je to, ajde kažem, međunarodni problem u smislu da se reka Drina nalazi na granici, tu je i nekako u tom slivu se nalazi i Crna Gora i Bosna i Srbija, i negde je ideja bila da probamo da nađemo rešenje. Ja se sjećam, ja sam tek tada doselila u Srbiju, možda sam živjela svega 2-3 godine, i dobili smo taj poziv da odem u Bajinu Baštu, i slika jezera je bila puna plastike. Znači, ja sam bio mislila gde ja idem, ono, kako nikad čula za Bajinu Baštu, niti jezero Peruđac. I onda kad sam došla, sam bila potpuno oduševljena. Mislim, ti ljudi tamo, taj nacionalni park koji je fantastičan, kanjon reke Drine. Ja od tada idem tamo svake godine, već znam jako puno ljudi divnih. Ali radi se o tome da smo mi tada pokušali da nađemo neko rešenje. I šta smo shvatili? Angažovali smo eksperte koji su onda išli, gledali su po tim opštinama koje se nalaze u slivu reke Drine, gde se nalaze deponije. Te deponije su mahom bile na obalama reka. To je tako nekad bilo. To je ovih deponija što sam ja rekla, što se zovu deponije, ali nisu sanite. To su te deponije koje su 120, 140. Da, su se samo, znači, otpad, dakle, prosto stavi na, znači, na zemlju, čak ta deponija na obali reke Lim je toliko blizu, i većina tih deponija koje smo mi tad mapirali i tačno znali smo gde se nalaze do 50 metara od obale reke ili do 500 metara. Znači, sve su... To je ništa, to je dakle i plavno, da. I šta ti i ja znam. I čim je voda više, ona poplavi taj deo, odnese ovaj otpad. I često ljudi misle sad da je stvar tamo u turizmu ili stanovništvu, da tamo ljudi dođe i bacaju ono, da ono je nemoguće toliko baciti otpad. Znači, radi se kompletno o problemu upravljanja otpadom, zvaničnim delom se tu, najveći problem je upravo tu. I ono što vi, evo danas, posle, ja se koliko bavim tim otpadom, možda jedno 14-15 godina, mi smo, ja mislim da je tada neka zvanična cifra bila oko 60-70% se otpada prikuplja u Srbiji, ostalo se ne prikuplja, znači gomila je malih sela, planinskih sela, koje uopšte nemaju da dođe kamion i odnese otpad. To su vam sela koja se nalaze u nacionalnim parkovima. Evo primjer Toplog Dola koji je povezan sa mini hidroelektran. Ali vi kad dojete tamo, tamo nema zvaničnog odnošenja otpada. E, to je isti slučaj i u tom slivu reke Drine. Vi imate jako puno sela, ljudi nemaju šta da rade. Mislim, ja bi verovatno nosila u Bajinu Baštu i stavila bi u kola jer sam entuzijasta, ali ovi ljudi dolaze i na prvom ćošku i stresu. To je to najčešće kako nastaju divlje deponije, evo ga, to je baš i u tom izveštaju. Najčešće baš ljudi stresaju taj otpad, prosto i stvaraju tu divlju deponiju na nekim strmim terenima, nekim vrtačama, znači nešto što ti ne možeš ni da očistiš posle, ni da hoćeš helikopterom, verovatno moraš da čistiš. Znači, mi mora da shvatimo da mi taj deo moramo dobro da upravljamo otpadom, da tim ljudima damo mogućnost da otpad stavljaju na ispravno mesto, moramo da izmestimo deponije, i to je suština problema. Da. Ne kažem ja, turisti bacaju, znam, gledala sam i ovo, znači ima otpada na sve strane, ali to je nekako, kako da kažem, ovo je suštinski taj problem što, mi sad samo pričamo o plastici koja pluta, jel? Da, da. Mislim, šta je samo na to? Samo jedna vrsta, mislim, dve vrste, polijetilen i polipropilena. Šta je u toj deponiji bilo, da li je bila baterija sa živom, da li je bila, ne znam... Kompjuter, da. Lekovi. Ovako, cijel kompjuter, Zoom. Da. To je veliki problem. Čekaj, sad se otvorilo 170.000 tema. Ali moram još nešto da nam pomenem, to je jako interesantno. I sad mi smo tu imali sve te opštine, imali smo okrugle stolove i smišljali smo kako šta da uradimo. Deponije se očito nisu pomerile, niti očistile, ali tad smo mi sa stanovništvom tamo odlučili da kupimo brod čistač. Ali taj brod čistač je nešto u početku radio, pa neke tehnički problemi, pa su ga izmenili, nije bitno. Taj brod čistač je, ja sam ga vidjela ovo leto, parkiran.
nema ga na jezeru. Dugo je stajao na jezeru i dugo je čistio, sad je parkiran. Ne. Znači, je nekako stvarno i ljudi, lokalna sredina mora da pokrene se, znači mora da radi, to neko održavanje nečega, već ako imaš i ako si dobio, mislim da sad ne govorim šta je sve sporno bilo u tom projektu, ali prosto nekako mora lokalna sredina zaista da brine o svom dvorištu i em da radi pritisak, em da zaista gospodari sa tim kako treba. Da, sad smo tu otvorili ono sijaset tema u kojima ne znam prosto više s čime se uhvatim u koštac, ali opet da bi ceo razgovor bio smislen morat ćemo da se svedemo negde. Jer s jedne strane tu je, sada na primjer govorimo o programima edukacije, pa onda kad govorimo o programima edukacije govorimo o problemu, jedna stvar je vaspitavati nekoga od 30 godina, druga stvar je kada implementiraš te programe deci u osnovnim školama, ono, znaš, u nižim razredima osnovne škole koji onda nauče od malih nogu pa je njima recikla svest o đubretu i tako dalje, jedna sasvim drugačija priča i važno je da postane deo njihovog identiteta gde onda oni to doživljavaju zaista emotivno i to je ono što ćemo sada pomenuti malo kao temu jer mi je zanimljivo. S druge strane, od toga pa do toga šta se završa u zemlji. Znači, ovo je jedan stvar koji odnese voda i koji pluta. Znači, da sada smo pomenuli, znači, od tih kontaminiranih kao što su pelene i slično do bacanja lekova, pa preko, ne znam, pesticida i antibiotika koji se koriste u agrokulturi, sve to završava ono u zemlji, pa u vodi, pa ono, pa onda pojam kiseli kiša o kojima smo pričali, koji su ljudi zaboravili kao fenomen, tako da tu ima ono, znaš, o čemu, gde početi, ali hajde da počnemo možda od neke malo optimističnije tačke, jer ti si govorio, to sam zapisao bio, dakle, da postoji problem sa, mi se hvatamo u koštac sa problemom koji ne vidimo. Uh-huh. Hvatamo se u koštac sa problemom... Često u životnoj sredini, da. Da, u životnoj sredini, sa problemom koji ne vidimo i što zahteva otprilike populaciju koja je sposobna da vizualizuje na taj način i da se poveže sa onime što je vizualizovano. Znači, to je jedan stepen jasne artikulacije misli koji ipak iziskuje nekakav minimum, civilizacijski minimum na kojem, nažalost, veliki broj ljudi prosto nije i ono ne zanima ih. Mi smo ono, po principu takvi, dok ne zakuca nama na vrata, nije tvoj problem. Kao, to je uvek problem nekog drugog i nečeg drugog. Tu je problem ovih kao megatehnologija koje će kao da reše problem umjesto nas. Ali kad govorimo o toj nekoj jasnoj artikulaciji misli, tu je recimo fenomen male Grete dosta dobar, da Grete Thunberg dosta dobar, zato što je pokazala da sad se rodila generacija dece, generacija mladih, kojima je problem očuvanja životne sredine, zagađenosti planete, duboko ukorenjen u identitetu dok se oni razvijaju. Znači, to je to. Znači, oni sad rastu i kad se ona pojavila, mi smo imali globalne tinejdžerske proteste, klinci i u Beogradu, i u Singapuru, i u Americi, i u Švedskoj, nisu hteli da idu u školu taj petak neki koji je bio... Petkom za budućnost, tako je. Tako da, i da, mislim, i predajete na univerzitetima sad, znaš, to su ti mladi sada... Dolaze, ono, kakva su iskustva sa njima, da li se menja, da li sam ja negdje dolom tragao se menja ta svest? Pa ne, ja mislim da je to tačno, apsolutno. Ja mislim da se često isto mladi trenutno se podcenjuju, posebno to kao oni to scrolluju stalno po tom Instagramu i ne znam, TikToku i to kao nemaju pojma, ono, totalno su u autu, kao hipnotisani su time. Ja mislim da to u dobroj meri nije tačno i da su mladi prilično dobro informisani po pitanju životne sredine i kod nas i u inostranstvu posebno i da dobro razumeju o čemu se radi problem i najbolje što su, da kažem, već ovladali mehanizmima kako mogu da utiču na donosioce odluka. I ovaj trenutak je isto zanimljiv što je možda će prvi put u istoriji se desiti da oni koji nemaju pravo glasa, koji treba da budu van toga što je politički sistem i što je opet ta sistem našeg savremenog društva, oni koji su van će uticati na ove koje treba da donose odluku i to će imati duboki uticaj. I to se pokazalo recimo i na ovim izborima, poslije u EU, da su zeleni recimo osvojili jako puno glasova i da su imali ogroman skok u odnosu na prethodne izbore, to je vjerojatno stranka koja je najviše napredovala. Jedan deo toga vjerojatno potiče od tog ehoa koji se čuje od mladih, znači, kako kažem, i ta politička scena se polako preoblikuje na to. Najbolji primjer je taj sastanak zemalja ovih koje su veliki proizvođači nafte. Na tom sastanku generalni sekretar ili neko od tih čermena koji je vodio sastanak u toku njegovog govora je ispričao da je Greta Thunberg najveća pretnja trenutno za industriju nafte na svetu, ali ne zato što je mislio da će Greta Thunberg da povede male drugare na naftne bušotine da im zapuše rupe, nego zato što je Greta Thunberg
opet kroz taj način komunikacije koji je potpuno prirodan toj generaciji, vrlo dobro komunicira taj problem sa njenim vršnjacima. Njeni vršnjaci verovatno u njoj prepoznaju tu neophodnu dozu iskrenosti o svemu što priča, tako da oni postaju malo inficirani tim problemom, spremni su da nauče. I na kraju šta se dešava? Deca imaju uticaj na svoje roditelje. Tako da ono što je bilo objašnjenje te rečenice da je Greta Thunberg opasno za naftnu industriju je u stvari da se naftaši plaše, da će klinci da pritiskuju svoje roditelje da ne kupuju više auta na benzin, nego da kupuju električne automobile i da će na taj način njima da počne da opada tržište. Znači ne direktnom pretnjom na njihovu proizvodnju, nego indirektnom. I to može možda se vidi čak i u toj političkoj sferi. Znači da deca jednostavno od svojih roditelja traže da roditelji isto prihvataju neke modele, da kažem, koji su klimatski prihvatljivi, koji su ekološki prihvatljivi. I to je vrlo zanimljivo, kažem, opet s te strane, ljudi koji se bave društvenim naukama, zaista, ja čitao sam, da kažem, neke više ovako popularne članke, ali vjerujem da postoji neka malo ozbiljnija istraživanja da taj uticaj tih, da kažem, koji su van sistema, koji nemaju pravo glasa i dalje, koji ne mogu direktno da utiču na politički sistem, da ostavljaju posljedice da se njihov glas čuje. Na kraju krajeva Gretu Thunberg su primili maltene svi ti veliki državnici od Makrona preko, ne znam, Papa je bio, bila je kod Pape, bila je kod engleskog, ja mislim, isto premijera u jednom trenutku, pričala u Europskom parlamentu, pričala u jednim nacijama, znači ona je u tom trenutku imala 15-16 godina, što je stvarno, da kažem. Mada, s te strane, treba opet na neki način biti oprezan. Ta bitka oko životne sredine je tako dosta na mahove, ljudi se osete u jednom trenutku onako puni poleta i želje da nešto promene i onda ih odvuku ih te svakodnevne brige na neku drugu stranu, pošto je postojala Greta Thunberg i pre Grete Thunberg, koja je bila devojčica koja je 92. u Rio de Janeiro na velikom samitu o planeti Zemlji održala govor koji je vrlo sličan govoru Grete Thunberg i u tom trenutku kad gledate taj govor vi pomislite ova devojčica će stvarno da probudi sve te državnike i svi će da se vrate kući i reći će ajde da uradimo nešto dobro za prirodu, naravno to se nije desilo. Tako da ta borba, da kažem, za životnu sredinu treba na neki način da postane malo čvršća. Ljudi se teško vezuju, ja to isto ispričao sam ti kad smo se videli pre emisije, teme životne sredine nažalost i dalje nisu, kod nas se stvar se, da kažem, popravlja i postaje vidljivija posljednjih godina da ljude to interesuje, a to interesovanje je ključno za rešavanje problema. Sve dok ljudi ne budu postali zainteresovani za to i ne budu htjeli da se informišu, ne budu zahtevali da se ti problemi rešavaju, neće se rešavati stvar. Ali ilustrativni primjer te nezainteresovanosti, ja sam, na primjer, pre par nedelja Zvezda igrala neku važnu tu međunarodnu utakmicu, ne znam u kom već takmičenju. Tog dana u Beogradu je kvalitet vazduha bio ljubičast, probio je bukvalno sve plafone koje mogu da probije. Da, bili smo taj dan najzagađeniji grad na planeti. Tako onda, nešto, recimo. I tog dana kad odete na Google Trends, koji prati šta ljudi srčuju u Google tog dana iz odgovarajuće zemlje, kad odete na Srbiju, vidjet ćete da je odnos 1 prema 1000 koliko ljudi je tražilo crvenu zvezdu, a koliko ljudi je tražilo zagađenje vazduha. E sad, ne očekujem ja da isti broj ljudi googla zagađenje vazduha kao što googla crvenu zvezdu, ali recimo bar da je to 1 prema 10 ili ne znam, 1 prema 3, da 3 puta više. Da, ja kažem samo broj ljudi koji pokazuje entuzijazam na stadionu, da taj broj, isti broj ljudi pokaže delić tog entuzijazma ispred Vinča, mislim da bi problem bio rešen istog dana. To je, jeste. Tako da je veliki je posao, da kažem, probuditi ljude po tom pitanju i trenutno isto moj lični utisak je da su mladi na neki način probuđeni i samo se nadam da će ta njihova probuđenost da ostane sa njima, da kažem, i u tom periodu njihovog rastanja i ulaska u svet u svet odraslih. Mislim da je to vrlo važno. Imam još jedno isto, na primjer, lično iskustvo, pošto ja često držim javna predavanja o klimatskim promjenama. Zvali su me na 1000 mjesta, znači od osnovnih škola preko srednjih, onda ne znam, raznih tih tribina, pričao sam čak i za poslanike u parlamentu, tako ono, imam široki spektar tih ljudi kojima sam ispričao priču o klimatskim promjenama. I zanimljivo je da uvek kada pričate starim generacijama, pitanja koje vas sačekaju su ta neka koju bi mladi nazvali ono OK boomer, kao. Ono, javi se i kao, e, dečko, ali si pročitao ti nešto o Milankoviću, kao. E, a onda kad... Kako je Palma reagovao? A kad ispričaš, kad mlađim ispričaš priču, onda ti se javi ono student koji je recimo tek na početku i on te pitao kao karbonskom budžetu, koji je vrlo stručan pojam i na kojem se stvarno priča na nekom globalnom nivou i koji treba malo čovjek da se zamisli o čemu se radi. I onda pita još kao, ali dobro, sada ako je Amerika napustila Pariski sporazum, da li to znači da ćemo mi karbonski budžet da potrošimo
naučimo 10 godina ranije. Znači, postavi vrlo stručno pitanje koje ne bi očekivao, na primjer, studenta koji je na početnim godinama studija, ti postavi takvo pitanje. I tu se vidi ta razlika između tih generacija koji su kao ono majde, manime, ti sa ono šumama i lepterićima, kao i ovih mlađih koji u stvari kapiraju da je životna sredina, to je isto i dalje kod nas, lome se stvari, ali jeste životna sredina opet ta neka, da kažem, ljubav prema prirodi, da mi želimo da imamo lepo okruženje i sve. Ali s druge strane, priča o životnoj sredini je vrlo tehnička. Znači, o kvalitetu vazduha, vi kad gledate, kad pogledate ove pravilnike Europske unije za očuvanje kvaliteta vazduha, znači, to je bukvalno kao uputstvo za let space shuttle, ono. Mm. Znači, to su tabele, konkretni brojevi, ko, kad, šta, koliko, koje supstance, da li može ovako ili ne može onako, koja tehnologija, gomila šifara, EC29836/1. Znači, to je taj nivo detaljnosti koji zahteva zaista jedno ekspertsko znanje i duboko razumevanje toga. I bez toga nema priče o životnoj sredini. Možemo mi da volimo prirodu koliko hoćemo i da uživamo u sunčanom danu i da pokupimo đubre posle piknika, da budemo svesni, ali dok nemamo tu implementaciju ono dubinskog znanja, da razumemo sve te probleme i znamo, da znamo prema njima da se odnosimo, toga nema. Ja mislim da to isto mladi kod nas su, da kažem, počeli da kapiraju, doživljavaju tu celu priču, da kažem, na taj, te stručne strane. Znači, nije samo poenta ja sam cool zato što volim prirodu i što ću, ne znam, da postojem lepteriće na cvetu, nego ja sam cool zato što razumijem šta je karbonski budžet, ja sam cool zato što razumijem kako funkcioniše Pariski sporazum, ja sam cool zato što znam koliko je to kad potrošim liter nafte, a koliko je kad instaliram solarni panel, koja je razlika u emisijama i takve stvari. Dakle, ja definitivno u vikinicu stavljam solarne panele. Znači, da, samo što solarni paneli bez plastike ne idu. Ne idu, da, ali to je plastika koja neće... Dugotrajna, da, nije jednokratna. Da, to nije jednokratna. Nije to baš ovaj, kako se zove, kesica od sladoleda, znaš. Tako, nije, da, nije. Tako da, bože moj. Nije, samo me boli karbon. Hajde da se još malo vratimo na plastiku, pa bih onda polako prešao na poslovne modele koji su tako tragični, pa da najzad objasnimo taj Pariski sporazum koji je pomenut 20 puta do sada, a onda posle Pariskog sporazuma da pređemo malo i na ovaj, kako zovu i ugovori, PPA, ne? A za obnovljive izvore tako energije, je, da, zovu se... Pre-Paris Agreement, ja mislim da je. PPA, jeste, PPA to. I da pominjemo, i onda ćemo preći malo i na problem, šta je problem sa tim energijom, o tom proizvodnjom energije u Vinči, pa da pomenemo cementare, dakle, šta je tu problem, i da pomenemo malo mini hidroelektrane. Čisto malo, zato što mislim da smo dužni da pomenemo, jer ono što smo pričali o katastri, meni ono, frapantan podatak, ja to na primjer nisam imao pojma, koliko to banalizuje celu stvar, kao ovo što je Branka pominjala, da kao proizvodimo nalepnice zato što ne možemo da štampamo na plastici. Znaš, ja ću to u grobću da donosim sa sobom. Da sam juče umro, to ne bih znao. Znaš, ali hajde da, koji su najčešći mitovi i najčešće pogreške kada je plastika u svakodnevnoj upotrebi u pitanju, i sa čime je to što se najviše srećeš kod svakodnevne populacije, kod opšte populacije? Prvo da je otrovna. Da. Znači, da zagađuje životnu sredinu. Plastika ne zagađuje, ona je naružuje. Da, ok. Znači, i u suštini se taj problem najviše sreće upravo kod jednokratne, kod ambalaže, znači kod jednokratne ambalaže i pakovanje, i naravno kod kesa. No. I to je po ovih plastičnih kesa. Biorazgradive kese. Da, molim biorazgradive te, kese, da. I tu je negde gde je, zato što se to koristi u velikim količinama, zbog toga što i onda je vidljivo. Mm-hmm. Prosto tu je najveći mit. Znači, kad kažem kod polietilen tereftalata, svi misle da je otrovan. Znači, kad baciš, on je otrovan. Nije otrovan, on se ne razgrađuje. Pa ne znam, kod polietilen tereftalata da ta sada voda se zagađuje zato što je upakovana u tu flašicu, što je isto nonsens, jer da voda da je moguće da to nešto razgradi, taj polietilen tereftalat, odnosno da voda može da razgradi taj polietilen tereftalat, pa mi ne bi imali problema sa tom flašom, da. Da bacili u vodu, kada, ne bi je bila više. A kada voda ostane u flašici, ono, plastičnoj flašici nekoliko dana, ništa. Pa je popiješ posle, ništa. U kolima na suncu. To je drugi mit, jedan isto od mitova. Znači, polietilen tereftalat i ta tehnologija proizvodnje,
takozvana biaksalna orijentacija i zašto se, da li se iko pitao zašto se ta flaša ne pakuje, zašto se ti sokovi i gazirana pića ne pakuju recimo u neku drugu, recimo polietilen, zašto baš u polietilen tereftalat? Pa zbog tehnologije gde ona može biaksalno da orijentiše ta neka unutrašnje molekule i zbog barijernih svojstava, zato što ne sme da se dopusti da ugljen dioksid koji se nalazi unutra da izađe napolje, jel tada bismo izgubili znači koncentraciju toga gaziranog pića, tako kad imam Coca-Colu, ne znam, Fantu i dobro, znači ta gazirana pića. I isto tako da štiti ulazak, znači kiseonika spoljne sredine i kontaminenta spoljne sredine u zapakovani sadržaj. I zbog toga se koristi polietilen tereftalat jer on posjeduje ta barijerna svojstva. E sad, kada se proizvodi, on se prvo proizvodi, prvo se radi nekom tehnologijom brizganja, pa se onda proizvede onaj navoj na flaši, to svi znate. Zašto? I onda se on prvo brizga, tako da ne kažem, neka tehnologija brizganja, i onda se to duva posle. I onda se ovo zove proveta, a ono se posle tako orijentiše. A zašto se pravi? Pa zato da bi mogao taj čep da se navrne. Mm-hmm. A čep je od polietilena visoke gustine, koji se sastoji samo od njegova hemijska formula je samo vodonik i kiseonik. I šta je u stvari problem? Problem je sad kad vi zavrnete taj čep, tu može da dođe do kontaminacije. Jer vi morate njega kad popakujete vodu, zavrnute čep i onda on ima barijerna svojstva. Ali plastika, zbog toga što se sastoji od velikih molekula, ima jedan problem da se ti molekuli kreću pod uticajem nekog stajanja, pod uticajem neke sile, gravitacije. U ovom slučaju mi smo to zavrnuli pa smo neki napon primenili, a to vam je recimo primjer kao kad uzmete gumicu teglaru, znate gumicu neobičnu, pa je recimo zategnete. I koliko će ona dugo tako zategnuta da traje pre nego što se otpusti. To vam je isto slučaj i kod čepa flaše. Znači vi ste zavrnuli, uspostavili ste ta barijerna svojstva, znači ništa ne ulazi, ništa ne izlazi, ali koliko dugo. I ono što vam u stvari piše tamo da je rok trajanja vode, to je zbog toga što vam to proizvođač garantuje da čep neće propustiti i da će ulaziti iznutra. Rok trajanja vode je zapravo rok trajanja čepa. Rok, odnosno toga dok ne dođe do takozvane relaksacije napona i dok ne dođe prodor u stvari kroz čep. Jer evo, to vam je primjer, uzmete Coca-Colu, vi kada odvrnete Coca-Colu koliko dugo možete piti, a da ne izađe ugljen dioksid. Da. Kada otvorite flašu, ni 24 sata da. Izgubi se ugljen dioksid. Zato što smo narušili taj... Mm-hmm. Taj napon gore i tu silu koja je u stvari držala zalepljenu. To je recimo taj jedan od mitova, znači čep, a onda da li je otrno, da li mogu da je pijem posle? Pa što se tiče same flaše i samog svojstva polietilen tereftalata, da, ali šta se u stvari dešava? Pa mi kada pijemo tu vodu, mikroorganizmi iz naše pljuvačke ostaju na tim navojima, tu je problem. Da. Znači, nije problem kod... E sad, postoje još neke studije, ali to su vezane za mediteranske zemlje, gde kao možda može da ostane ostatak antimona, to je inače teški metal koji se koristi kao katalizator, pa se onda on možda negde može otpustiti, pa su tu negde... Ali to je bilo na, recimo na Kipru, kad se transportuje ta voda brodovima u onim velikim kontejnerima, pa onda zbog toga što plastika pod visokim temperaturama, odnosno konkretno ovde polietilen tereftalat na temperaturama iznad 65 stepeni malo popusti, možda može nešto da se ispusti, pa su tu bila neka naučna istraživanja. Evo recimo to su jedan od mitova. Da pređem na plastične kese, znači mitovi da da. Ja ću kažem prvi. Biorazgradive plastične kese u Srbiji ne postoje. Čuvena moja izjava. Ne postoje. Da, znači krenuli smo sa zabranom, u stvari kesa koje su debljine 50 mikrona i sad smo mi kao ekološki osvešćeni jer smo te zabranili te kese i kao imamo biorazgradive kese na teritoriji Srbije, a to je čisti polietilen. Znači svojstvo biorazgradivosti nekog materijala. A šta znači? Da kažem prvo šta znači biorazgradivost, pretpostavljam da ne znate. To znači da ukoliko mi sada bacimo u životnu sredinu, znači taj materijal, da će pod uticajem
lokalnih mikroorganizama, znači mikroorganizama koji se javljaju na datom terenu, na datom geografskom području, na, su datim klimatskim uslovima, biti sposobni da u određenom vremenskom periodu, u ovom slučaju za 6 mjeseci, razgrade taj polijetil, odnosno to, taj materijal, na ugljen dioksid, vodu i nekakvu biomasu. To vam je u stvari definicija biorazgradivosti, pri čemu sada taj proces može da bude anaeroban bez prisustva kiseonika i aeroban u prisustvu kiseonika, pa ili se stvara ugljen dioksid, se stvara metan i tako. Onda tu još postoji kompostiranje, pa da to sada, to je pod strogo određenim uslovima i određenim mikroorganizmima da se nešto razgrađuje, ali u roku od 12 nedelja. I onda smo mi rekli da polietilen je biorazgradiv zato što smo dodali nekakav aditiv, to je taj okso aditiv, a on je u stvari zadužen samo da taj veliki makromolekul rasparča. Dobili smo manje. Da, i sad, i stvari smo dobili više manjih. I sad vi vidite što kaže, e da, mi smo dobili sad onu kesu, vidi reko, ona se raspala. Znaš ono, pa vidi, ne, deluje to. Znaš ono, postaje onako krta. Ma nije se ona raspala, to ti je isto, samo postao mali. Znači sad polijetilen nema, ne znam, 60.000 molekulsku masu, ima 45.000. Da, neće se razgraditi za 45 godina, razgradit će se za 40. I mislim, nikad ga u akciji čišćenja ne možeš ni pokupiti. Ajde to još kažemo, to je ta neka, to je takozvana hemijska, ali kaže okso, čim vam kaže okso, to je neki kiseonik. Znači da bi se to razgradilo, prvo taj hemijskim putem da bi se rasparčalo. Znači potreban nam je kiseonik. Potreban vam je svetlo i potrebna nam je visoka temperatura. Znači negde oko 30 do 40 stepeni, iznad 40 stepeni Celzijusa. Ajde sad gledamo na našem klimatskom području koliko dugo mi godišnje imamo prosječnu temperaturu iznad 40 ili 30 stepeni. Ako otoplimo za 4 stepena, bit će dovoljno. Biće dovoljno. Ma, daj da mi to otoplimo. Da. Ali što je najgore, onda se poslije priča o tome kao to je bio razgradio, znači sad njeg jedu mikroorganizmi. Studije su pokazale da tek kada se jedan deo kese razgladi, kada se sad to rasparča, ali na polazne delove, znači to su neke hemijske jedinjenja, niskomolekulske supstance, aldehidi, ketoni i ne znam, onda oni koji su rastvorili u vodi, njih možda može da pojede neki mikroorganizam. Ali mikroorganizmi po pravilu ne vole polijetilen. Znači ne vole, neće da ga jedu. Znači zato kažem, to je jednostavno od hemijskih elemenata, od hemijskih sastava, zavisi koji će materijal sad biti bio razgradni. E sad i oni su razmaženi, sram ih bilo. Znači, ne, ne, znači, meni, i ona, znači to je svoj materijal. Nisu oni upoznali moju kevu, ja ti kažem. Znači, jer da je to tako moguće, pa mi ne bi imali problema. Sve ove flaše, znači gledajte hemiju, zašto se hemija dodaje, zašto se hemikali i šamponi, to vam je sve polietilen ili polipropilen. Svi šamponi, sve ova hemija, kućna hemija, to se sve u to pakuje. Pa zašto se pakuje? Pa zato što je inertan. Zato što ne reaguje, što se ne rastvara ni o čemu, što ga niko ne može razvati. Možeš da staviš sumpornu kiselinu, ništa neće biti. Znači ne rastvara se. I to je u stvari osnovni problem i osnovna sada zabluda plastike. Šta je fora sa šamponima i tim, ono, a? To je sve okej. Okay. To je kontaminirano. Pere kosu i dalje. Pere kosu i dalje, ali osim toga kad ja sperem šampon, gde ode taj šampon? Gde ode taj šampon, gde odu ti gelovi za tuširanje? I ribe da operu kosu. Da, ode u vodu. Tako da, što se tiče znači biorazgradivih kesa, sad ide zahvaljujući tom nekom gostovanju na prvoj, znači promenio se pravilnik gde se sada uvode biorazgradive pojam i pravih biorazgradivih kesa. Sad ih trenutno možete naći na našem tržištu u Lidlu. Znači tačno ćete, zato što je Lidl svetska globalna kompanija koja jednostavno vodi računa i oni bez obzira o legislativi bilo koje države ne žele da koriste druge kese osim tih pravih biorazgradivih koji i na sam dodir i na sam se razlikuju i na sam miris se znači osjeti neka razlika. Sada tu postoji još sljedeće, naročito na Facebooku, kada kažu ništa ta plastika, to je najveće zagađenje, to je pošast, to treba da se zabrani, to sve treba izbaciti. Ja kažem da može slobodno, ako ste rešili da se vratimo u 19. vek. Da.
jer ništa ne bi, ako ste spremni da se rešite i mobilnog telefona i bez interneta i svega, nema problema, ovaj, može da se reši. Možemo da zabranimo plastiku. Znači, plastika kao plastični materijal nikada neće biti ovaj, zabranjena. Mislim, to je gro delova za to, evo za različite uređaje. Evo ga. Ovdje ne znam koliko plastičnih delova imamo, da ima verovatno dosta, ali da između, da kao to. Ovo je plastika. Da, sunđer. Da. Sunđer je poliuretan. Pa dobro, ali opet s druge strane ti razgovori dovode do mnogih start-upova i inovacija koje se dešavaju u Evropi, u svetu, gdje ljudi razmišljaju, znači, o tom ekodizajnu, prave da. Pakovanja ili... Da, problem je kod pakovanja. Da. Problem je u stvari kod ambalaža i pakovanja, pogotovo za hranu, gdje je taj kontaminirani otpad, gdje je to nemoguće reciklirati. Zašto? Nemoguće je prvo, ajde još to i prljav pa neka, nego to je toliko lagano, znači ta kesa je toliko lagana da ne znam, da bi mi sad to mehanički reciklirali, koliko mi bi morali da potrošimo energije samo da bi to sakupili. Da. Znači tu je u stvari, tu je jedan od problema. E onda, znači ono što mene smeta što se krenulo na opačke. U suštini nije rešenje zabraniti polietilenske kese. I kažemo, ne, mi ćemo sad zabraniti od 50 mikrona, pa ćemo one ispod 50 mikrona dozvoliti. Ovdje je upravo rješenje, ona piramida što je Jelena pričala, znači prvo ajde da ih manje upotrebljavamo i zato sam ja uopšte zagovornik samih taksi. Hajde da uvedemo, znači da ta kesa mora da plati, znači ako ja hoću da je koristim, da moram da ju platim, da se ona ne deli za džabe, ali da se onda taj novac iskoristi za pravljenje deponija, za organizaciju odlaganja otpada. Znači, šta se sad u stvari dešava? Mi smo sad proglasili da je to okso razgradiva, biorazgradiva kesa, kojom treba kiseonik da se razradi, a onda dođe na našu deponiju, bude zatrpana i nema prisustva ni kiseonika, ni temperaturi. Da. Znači, praktično ništa, a košta više. Znači, košta, ne košta više, ne znam, 50 para, 1 dinar košta 2,5 dinara ili 8 dinara, koliko u stvari košta prava biorazgradiva kesa, znači nekog drugog materijala. Onda posle idemo, kaže, ej, ajde da koristimo papir. Znači da bi, i onda tu sada dolazimo do onog... I šta je papir? Znači... Jer opet često govore kao, evo, sad je zamena, su tu papirne čaše, na primjer, za neka pića i to, a u papirnim čašama imaš jedno 3 do 4, 5 do 7 slojeva plastike. Odnosno onih premaza, što tako, sam ja rekla, što predstavljaju, jeste jedan del, da bi u stvari, ne možeš ti, kako ti možeš papir da sipaš... Pić, znači, ne. Evo sipaj vodu u ovu Volt kesu da vidiš šta će se desiti. Ja sam inače fan Volta i svaki dan sam skoro na Voltu i donosim te kese i sad se postavlja pitanje sa papirom. I onda tu dolazimo do upravo onog life cycle assessment, mislim da je vredno da ga mi smo u stvari svi pričali o tome, ali nismo se dotakli stvarnog naziva, znanstvenog naziva. U smislu šta je, to je procjena proizvoda na procjena životnog ciklusa jednog proizvoda, gdje što je Jelena rekla, se sada gleda od kolevke pa do groba. Znači, to je jedan alat gdje se procjenjuje sada koliko taj proizvod utiče na stvaranje ugljen dioksida koji je uzet kao referentna vrednost i onda posredno u stvari na klimatske promjene. Se onda koristi, koja se sirovina koristi, koja energija je potrebna da se proizvodi sirovine, koliko koristimo vode, koliko koristimo zemljišta, koliko je potrebno za transport od potrošača, mislim od proizvodnje do trgovinskih lanaca, do potrošača. Znači, to se sve onda uzme u obzir, to su takozvani neki indikatori, faktori, i onda se dobije jedan broj. Znači, kad smo dobili broj, znači dobili smo nešto kvantitativno i onda možemo da upoređujemo. I novost je tu da se to ne promatra samo u jednom životnom ciklusu, jer je, ok, ti sad imaš neki uticaj na životnu sredinu koji je toliki i toliki, nego mora da se ukalkuliše i to da li se reciklira, da li se on ponovo vraća. Znači, to je jako bitan taj faktor, jer on, taj neki proizvod može da ima mali utjecaj na životnu sredinu, ali ako se izgubi, ako je to one time, to nije isto. Nije prosto. Da. I onda na osnovu tog životnog ciklusa, nažalost, neprikosnoven je polietilen. Neprikosnoven. Znači, ako bi mi svaki dan koristili jednu plastičnu kesu, znači ovu jednu,
treba 57 puta da upotrebimo ovu papirnu kesu da bi uticaj na životnu sredinu bio isti. I onda a 57 puta papirnu kesu ne možemo da koristimo. Onda recimo, šta je sa pamukom? Mislim, ja sam, ok, kao ja sam nosim pamučnu torbu, sve je to super lepo, ja sam ekološki osvešćen. Nju treba koristiti nekih 5700 dana, što je nekih 20 godina, da bi u stvari imala isti efekat na životnu sredinu kao i jedna plastična kesa. To sad kad vi kažete običnom narodu, će kazati, ja njoj ne verujem. Da. Znači, prvo što se kaže, ona zato što je ona, ne znam, što se ja bavim, jel da, i što mi je to osnovno obrazovanje, kaže, njoj ne verujem. To je nemoguće. Ali niko u stvari ne obraća pažnju da se treba proizvesti pamuk, jel tako? Pamuk troši vode, kaže, ja ne znam koliko je potrebno, 2700 litara, ne znam sad isto ti neke projekte, da se jedna pamučna majica proizvede. Znači, koliko je potrebno pamuka pesticida, pa smo sad došli na organski pamuk gde se to uzima, pa onda koliko je potrebno da se ta kesa, da se koristi energija za njeno pranje i tako. Tako da čak ni biorazgradive, znači čak i biorazgradive nemaju taj indikator uticaja na životnu sredinu koliko manji u odnosu na polijetilen. Jedino što one sada dobiju prednost ovome što upravo Jelena priča, da se sada gleda i kraj. Taj faktor cirkularnosti. Jer prosto nema smisla da ti dalje koristiš neke resurse, proizvodiš, baciš, pa iako je, da kažem, mali utjecaj na životnu sredinu u smislu CO2, opet ti trošiš resurse, da. I to je suština, znači i ta cirkularnost je izuzetno bitna. I tu će doći do promjena u life cycle. Da, tu će definitivno doći do promjena, jer malo life cycle assessment zavisi od toga šta sam ja sad predvideo, koje sam predvideo, tako da, i upravo, i onda tu dolazi ono i koju sam hemikaliju koristio i da li sam je koristio više puta ili ne. Tako da u suštini tu onda sad dolazi malo do izražaja upravo ta piramida, da, znači treba da prvo manje koristimo, a to se vidio, znači ako ste primetili, polietilen stalno se vraća na taj polietilen tereftalat, ali nekako on je tu nekako najvidljiviji. Ste videli da postaju sve tanje flaše, naročito u inostranstvu, da su one, mnogo, velike su razlike, znači velike su razlike u debljini zida same flaše, zbog toga što se pristupilo upravo tome da se koristi što manje materijala. Da, to je na limenkama, recimo, već 70. godina sve primenjeno, što se sad trenutno u plastici primenjuje. Kod limenka, ajde da kažem, taj eko dizajn, recimo, kad se otvori limenka, otvarač uvek ostaje. I taj, i ona je kompletno od jednog materijala, nema nalepnice, nema čega, znači sve ovo je štampa. To je jedna stvar, a druga stvar je isto ta debljina materijala koji se koristi u proizvodnji. I to mi, kako bi vam rekla, mi iz industrije se nekako ne hvalimo time, jer je to negde prosto naša stvar da rešimo. Mnogo je teže rešiti ovo što pričamo, deponije, reciklažu, prikupljanje. Ali limenka je, recimo, telo limenke debljine ljudske dlake. Ono što mi koristimo sad trenutno kao uobičajeni size limenke je manje od 10 grama. To su baš velike tehnološki napredak u samoj proizvodnji, prosto da se koristi malo materijala, ali suština jeste da napraviš, evo mislim sad konkretno u Evropskoj uniji kroz cirkularnu ekonomiju, očekuje se da do 2030. godine sve plastične flaše imaju čep koji je pričvršćen na flašu, ali to je čitava inovacija. Znači, a zašto? Mislim, zato što smo vidjeli galebove sa, izvinjavam se, sa čepovima u stupu. Da. I to je sad, mislim, na limenkama to postoji od 70 godina, isto je pritisak, ajde da kažem, aktivista životne sredine bio da se ta inovacija uvede. I to je prosto ta saradnja, ajde da kažem, javnosti i ljudi koji su zainteresovani za tu priču da se te tehnologije implementiraju. Jeste. Pariski sporazum. sve ovo što ste pominjale vas je sada vrlo jasno oslikava i nešto što smo pominjali više puta u toku razgovora, to je da dok se ne svede na ekonomiju i dok se ne svede na trošak i sve dok se ne svede na budžet svakodnevnog života,
ne možemo da osetimo toliko, jer bismo morali da ono metafizički, jel te, vizualizujemo celokupan problem i da se onda odnosimo prema njemu na osnovu naših zamisli. Ovako ih osetimo vrlo direktno, vrlo direktne posledice svega toga, s time da država mora da bude nekakav medijator, organizator, da sada nekakav kapital mora da se odnosi prema tome na jedan dobar način. Zato i postoji, da. Država je naš konsenzus kako hoćemo da funkcionišemo i država treba se baviti tim problemima, zato što je država i osnovana sa da idejom da bi nas organizovala kao ljudi, a ne da mi sad mislimo da li će ovo da bacimo ovde ili će ovo da bacimo. I kad kažemo da je nešto problem države, zaista jeste. Nije neki kolokvijalizam kojim se samo gađamo bez veze. I tu nailazimo, kada je Srbija u pitanju, na tonu problema, doslovno tonu problema. Hajde da počnemo za početak od tog Pariskog sporazuma. I onda bila je ta zanimljiva priča o tome šta se sa raspadom Jugoslavije desilo s tim s Pariskim sporazumom. Pa da onda dođemo polako i do onoga što su akutne, dakle, savremene teme, kao jedan pretposlednji deo razgovora. Pa, Pariski sporazum je dogovor u ovom trenutku bukvalno svih zemalja sveta i od tih svih zemalja sveta, ja mislim da je to u stvari 198 potpisnica tog sporazuma. Od tih 198 možda je ostalo 7-8 koji nisu ratifikovali taj sporazum u svom parlamentu. Ratifikacija znači da vi taj dokument stavljate na nivo nacionalnog zakona. Znači da ono što piše u tom dokumentu da se obavezujete da će da implementirate kao da je u pitanju zakon nacionalni. Tako da su sve države prihvatile sporazum, duboko ga implementirale, da kažem, u taj svoj zakonodavstvo, da kažem, ili već kako parlamentarni sistem. Ali, nažalost, da bi se došlo do tog papira koji se zove Pariski sporazum, prošlo je bilo više od 20 godina. Prvi pregovori o klimi su počeli, recimo, ti međunarodni, pre toga su postojali neki bilateralni pregovori i razmišljanja, ali prvi ti međunarodni okvir UN-a su započeti 92. na sastanku u Riju, to je bio taj čuveni sastanak koji je posvećen prvi globalni pokušaj spasa planete Rio 92. godine. Tad su počeli ti pregovori i, nažalost, trebalo je do 2015. usvojen Pariski sporazum. Sve što se dešavalo između je bilo pregovaranje. Da li mi kao društvo treba da spasimo klimu, kako da je spasimo i koji su mehanizmi za spašavanje prirode. Najpoznatiji mehanizam koji je propao je bio Kyoto protokol, koji je propao pre Pariskog sporazuma. U okviru Kyoto protokola priča je bila otprilike da će neko da se dogovori za nekim stolom koliko treba da smanjuje svoje emisije narednih 10 godina i da će onda posebno ove razvijene države da to prihvate, da će se ponašati u tom smislu, da će nerazvijene države, takozvane, kako su tamo zvali, ne aneks 1 države, da će one uz put nekako da se priključe, a da će ovi razvijeni da im pomažu. Tako da je nekako bila više priča, ajde da vidimo kao šta su na mogućnosti i ko hoće da preuzme koju obavezu i na neki način da se stvori neka vrsta pritiska da ti nešto mora da uradiš. I onda, pošto ti je to propalo, onda je međunarodna zajednica usvojila novi model, a to je bila, ajde da se skupimo, da prihvatimo prvo, da svi da prihvatimo da problem postoji, da smo svjesni problema, da želimo da ga rešimo i da znamo šta nam je cilj u smislu rešavanja tog problema, a onda kao inicijalni korak dobre volje, ajde da kažemo koliko svako od nas kao država može da uradi da bismo to ostvarili. Tako da je Pariski sporazum potpisan sa ciljem da se porast globalne temperature zaustavi na 2 stepena. Mi smo trenutno kao planeta topli na 1 stepen i Pariskim sporazumom sve zemlje su dogovorile da nećemo nikad kao planeta preći tu granicu od 2 stepena. Da bismo to uradili, šta to implicitno sad znači, to znači da sve države sve treba da prestanu koriste fosilna goriva negdje između 2050. i 60. I to je taj karbonski budžet. Karbonski budžet je u stvari gomila fosilnih goriva koje nam je ostala na stolu i koje smemo da potrošimo. I onda kad to budemo potrošili, bit ćemo na toj granici 2 stepena. Trenutno na svetu rezerve fosilnih goriva su za 80% veće nego to što je karbonski budžet. Znači, mi znamo mnogo puta više lokacije gde sve fosilna goriva postoje u odnosu na ono što smemo da potrošimo, da udarimo u ta 2 stepena. I tu je jedan od problema u smislu implementacije tog sporazuma, zato što sva ta fosilna goriva za koja znamo, a ne bi trebali da ih potrošimo, a to su nafta, ugalj i gas, to su stvari dolari koji su privremeno samo u nekom drugom agregatnom stanju. Jer nafta nema rok trajanja. I ako neko ima nalazište nafte koje vredi milijarde dolara, pitanje je vremena samo kad će on tu naftu da konvertuje u te milijarde dolara. Da. I sad vi treba nekom da kažete, slušaj, ti tamo imaš zilion milijardi dolara, ali molim te nemoj da potrošiš da bismo mi ostali ispod granice od 2 stepena. Ali molim te nemoj da uzmeš ni dinara. Ni dinara. Ostavi to, nek stoji zauvek. Ali u svakom slučaju, u okviru dogovora, sve zemlje su
priznale problem, da se klima menja, da se menja na način koji može da bude opasan za nas kao društvo u budućnosti i da su spremne da rade na tome da ostanemo na tom cilju od 2 stepena. Svaka zemlja predlaže svoj, da kažem, doprinos tome kako će to uraditi i prvo inicijalno potpisivanje bilo je zasnovano takozvanim nacionalno opredeljenim doprinosima. Znači, svi smo došli i rekli smo, ja ću ovoliko da smanjim, ja ću ovoliko. U tom trenutku Srbija rekla će smanjiti između 9 i 10%, nije sad bitno, do 2030. godine. Ali smo onda rekli, za 5 godina ćemo ponovo da se vidimo i doći ćemo, pošto znamo da ovo što smo trenutno stavili na sto nije dovoljno i da nećemo da pogodimo taj cilj od 2 stepena koji gađamo, ajde da mi krenemo da radimo, da vidimo kako nam idu stvari, pa ćemo za 5 godina ponovo da dođemo s ambicioznim ciljevima. I svakih 5 godina ćemo povećavati naše ambicije, sve do trenutka dok ne uspemo da zaustavimo taj problem. I trenutno petogodišnja revizija trebala da bude prošle godine u Glazgovu, ali je odložena zbog korone, pošto revidiranje sporazuma i update je vrlo složen međunarodni proces koji zahteva super organizaciju i nemoguće skoro online održati. Tako da je odložen sastanak za ove godine i vjerojatno će ove godine da bude hibridni. Mm-hmm. Jer isto ja isto često ljudima pričam, pa su začuđeni, vi kad imate 198 zemalja koja pregovara u nečemu, svaka zemlja je suverena, ne možete nikom ništa da naradite, da uradi i svako ima pravo da digne ruku i da kaže meni se ne sviđa ova reč. Tako recimo kad se usvaju u slučaju klime ti međunarodni sporazumi, vi imate jedan član sporazuma u kome za jednu reč imate 6 ponuđenih termina. Znači mi se obavezujemo, mi smo spremni, mi ćemo vrlo rado, mi ćemo... I onda glasanje ide u pravcu da se odabere koju ćemo reč. I svih 198 mora da budu jednoglasni u smislu koja reč se odabire i treba tako da prođete kroz sve članove jednog sporazuma. Tako da je to vrlo intenzivan proces i ne može... Ne može. Posjećaj meni, ima onaj film Terija Gilliama, Brazil, znaš, to ono, birokratija do smrti. Ne, to treba zatvoriti u manju prostoriju, bez kisodija. Ali, da veš kako će se dogovore, da. Ali to je jedini način da vi 198 njih, da svi 198 izađu na kraju i da kažu, ok, mi smo se to dogovorili i mi zaista to želimo. U suprotnom, ako se jedan kaže da nešto nije kako mu treba, znači nastaće haos. To je jedan moj kolega, to najbolje kaže, ovaj, kad igramo neki sport, ako je dvoje, troje, sve u redu, čim se pojavi četvrti, sigurno će da ispadne neka frka u narednih pola sata, jer će neko da bude ono što si mi gurno, tu ovaj skoči. Tako da taj mir se drži sa malim brojem. Da. Konsenzus o miru se drži sa malim brojem. Što imate više učesnika u nečemu, veća šansa će nastati neki haos. Ja sam sedeo za stolom kad smo neuspešno pokušavali da igramo Riziko, jer nismo mogli se da govorimo oko pravila 2 sata, pa smo se posvađali. A sad zamisli 198 zemalja, pri čemu neke zemlje imaju delegacije od po 10-15 ljudi. Znači imaš ekonomistu, imaš klimatologa, imaš nekog iz vlade, imaš nekog ekologa, imaš nekog iz naftne industrije i onda svak reč se gleda da li mi prihvatimo, da li ne prihvatimo. I najgore od svega je što svi polaze od toga da niko nikom ne veruje. I to prilično. I postoje, naravno, druga stvar je što postoje međudržavne koalicije koje često obično jedni rade, da kažem, za interese druge, tako da ovi ne ispadnu da su baš ono bad guys na sastanku, nego neki kao posredno nešto rešavaju neke stvari. I zbog toga je to sve trajalo 25 godina, ali na kraju... Stići ćemo mi to do 2050. lagano. ali je na kraju usvojeno i dobro je što je usvojeno. Postoje jedan ogroman talas optimizma posle usvajanja tog sporazuma. Pa ko prošli su čovječe kroz sve stavke, ono, za početak ja bih plako tre... Da. Ne, ja se sjeću kad je to bilo na dnevniku, ja sam zaplakala. Ne, to je jako velika stvar. Jeste. Da. Tako da prosto... I sad treba da se desi... Izvini, kad se desilo to? 2015. godine. Okej. Sad treba u Glazgovu da se desi taj hibridni koji treba da bude update. Na ovom sastanku treba se pojaviti zemlji da kažu, mi ćemo da uradimo mnogo više nego što smo inicijalno planirali da bismo postigli ta 2 stepena i zaista puno zemalja se pojavljuje sa ambicioznim promjenama koje su vrlo ozbiljne, tipa Evropa je rekla 2050. godine nećemo da imamo više emisije ugljendioksida, Japan je rekao 2050. Južna Koreja je rekla 2050. Kina je rekla 2060. Biden je poništio Trumpov izlazak iz Pariskog sporazuma, rekao isto 2050. I od tih velikih emitera ostaju još Australija, Indija, Rusija i Brazil. Znači, ove zemlje koje sam ja sad nabrao, otprilike koje su najveće ekonomije i još ovih par koji se još uvek kolebaju, su ključne da li ćemo mi moći da pogodimo taj target ili nećemo. I mi smo kao Srbija, jako malo emitujemo, vrlo važni,
ali nismo toliko važni kao te velike ekonomije, jer kod njih su stvarno ono, veći deo špile kod njih i oni upravljaju tim velikim špilom. Naša uloga, ja često to isto naglašavam, pošto ljudi kažu dobro šta mi ne emitemo puno ugljen dioksida, nije to toliko frka u odnosu na te globalne emisije, koliko se toga emituje godišnje, ali naša uloga može da bude vrlo korisna u tim pregovorima kroz razne koalicije koje su proaktivne, znači puno malih zemalja ako se ujedini može da napravi neki pomak u nekom pravcu koji je pozitivan. Najbolji primjer su te male ostrovske zemlje koje su 2015. kada je izglasan sporazum, lobirale da u sam sporazum, pored granice od 2 stepena, uđu i ambiciozni cilj od 1,5 stepena. Tako da u sporazumu piše, mi ćemo se truditi svim stagama da ostanemo ispod 2 stepena, ali ćemo ipak pokušati umeđu vremenu da vidimo da li je 1,5 stepen realan cilj, zato što hoćemo da probamo 1,5 stepen. A što su tražile male ostrovske zemlje? Zato što ako klima postane toplija za više 1,5 stepena, oni će budu potopljeni. Nauru, Tuvalu i svi ostali u Pacifiku jednostavno neće postojati. Ali puno njih kad se skupilo, uspjeli su. I to je isto bila neka vrsta presedana u svim tim dogovorima, da tako neka mala zanica, da kažem, da uspe da napravi pritisak, zato što ljudi koji dolaze i koji su deo delegacije su ozbiljni igrači, tipa Saudijska Arabija koja proizvodi naftu, Rusija, ne popuštaju lako pred tim altruističkim zahtevima kao ajde da spasimo nečiju kuću koja je na Pacifiku. Ono. Ali moram da kažem da se to jako reflektuje i u biznis sektor, tako da kompanije usvajaju potpuno te iste ciljeve, tako da mi kroz naš program Science Based Targets zapravo targetiramo 1,5 stepen. Kompanije, od kompanija se često puno očekuju u tom smislu, kao ajde vi sad ono isto jurite ciljeve, budite što više ekološke. Kompanije isto, po moj utisak, ja verujem da možete jedan potvrditi, moj utisak je da one isto slušaju to šta su ti međunarodni, da kažem, neki pravci razvoja i ciljevi. Znači, neće oni, nisu toliko uvek spremni da sad oni istupi da budu prvi ti koji kažu, e, ono, baš me briga sad šta su, da propoje Pariski sporazum, ali evo mi ćemo sad da srljamo onu zelenu ekonomiju. Ali ako oni vide taj pozitivan eho koji se čuje sa takvih sastanaka, oni su onda mnogo spremni. Mada u slučaju Amerike, recimo, Amerika je napustila Pariski sporazum, ali oni se i dalje, iako su napustili, drže se tog targeta koji im je bio inicijalni, zato što su baš kompanije, recimo, i pojedine države preuzele taj teret. Ono, išle su u transformaciju znajući da centralna administracija... Jer to toliko nema veze sa granicama koliko ima ljudi kupuju proizvode tih kompanija. I oni gledaju to. E, to je suština. I sad to nema veze da li je neko iza. Prosto vi morate da replicirate ono što se dešava i što je razumno da se slijedi. Ali na kraju pređe se i u taj deo koji je neka vrsta mode, da kažemo, ne u pežurativnom smislu, ali u smislu da neka kompanija kaže, e pa vidi, kao ja sam oborio svoje emisije za 50%, a ovaj drugi kao, zašto se time ne baviš, pa nekog možda i bude malo sramota, vidi, svi oko mene se menjaju, a ja ne radim ništa, ono, možda ću ja da dobijem neku etiketu koju možda nisam zaslužio ili ne želim dijeliti. Pazi, sramota je sasvim legitimna ljudska emocija, znaš, tako da... E, to je u toj životnoj sri, ja sad čitam jednu jako dobru knjigu, nađe se zove, kako napraviti arhitekturu ponašanja ljudi da ih usmjeriš u pravom smislu, ali ne ono da ti kupe proizvod ili nešto, nego da baš u tim pitanjima životne sredine, reciklaže, zdravlja, bilo čega, znači to je to gdje ti njima pomogneš u stvari i kompanijama i pojedincima da imaju neku pravu odluku koja se tiče konačno životne sredine. I kažem, nije sve samo na zakonima i nije sve samo na taksama, nego i u tim finesama, evo, koje ti radiš danas, sad baš jeste, jer ti onda ljude usmjeravaš u stvari u tim nekim pravim odlukama, da kažem, tako da je to nije, više isto industrija, nije samo da to što kažu compliance, jel? Compliance je kao ja sam tu i sad ispunjavam sve zakonske obaveze neke zemlje, to uopšte više nije to ništa in. To je ono, toliko, to se podrazumeva. Znači, ideja je da slediš neke tendencije koje se dešavaju i koje su potpuno ispravne. Da? Ja se isto mislim, često se to u životnoj sredini... Po meni je to pogrešno, stalno taj pritisak na ljude, kao ti si bacio papirić, ti si, ne znam, ovo uradio, nemoj da radiš. Mislim, opet kažem, mi postojimo kao društvo u smislu neke kompleksne strukture. To društvo treba postavljati okvire u kojima ćemo mi da se krećemo bez puno napora da mislimo o svemu tome.
Znači, ne da sad ja budem, ne znam, ne mogu da očekujem od svakog čovjeka da će bude sad super ekološki osvešćen i da će sada pazi na svakom koraku šta će da uradi. To je posebno u našoj zemlji gdje znamo da se ljudi ono, malte ne se bore za egzistenciju, imaju malo placa, vi očekujete od njega da li će on da istovari neku prikulicu đubreta tamo u nekom selu, ko zna gdje da će da istovari za prvog ćoška ili za drugog ćoška. Ako ti njemu obezbediš sistem, dozna da će svake srede da dođe neko da mu uzme to đubre, pa naravno da neće da istovari, stavit će tamo ispred kuće, doći će kamion, pokupit će i odvešće mu, tako. I glupo je sad to pritiskati toliko ljude kako su oni krivi, kako zagađuju gdje god stignu i koliko god mogu. To je po meni često političarima služi kao neka vrsta alata da peru svoje ruke, kao evo nismo mi, nego vi ste svi prljavi i musavi, pa onda vi živite u džubretu. Zato što skretanje ste pažnje, pažnje da. Krivice. Da, da. A sad što ja nisam da. Nikad završio svoj posao i ono što... E, tu to dolazimo. Je druga priča. Tu tako dolazi... da je to dobar, za njih je dobar alat, ali da. Mislim da glavna stvar je to pravljenje te, da kažem, tog okvira. Taj okvir se pravi konsenzusom u kome treba da postoje ljudi koji su stručni, ali treba da postoji interesovanje javnosti, jer će samo tako taj okvir da bude kako treba. E, tu dolazimo do jednog od ključnih problema kada je država u pitanju, a to je recimo u razgovoru sa profesorom Svetislavom Kostićem, kada smo pričali o porezima, i o poreskim reformama i tako dalje, on je pomenuo da sad postoji u okviru poreza postoje globalni problemi, a u okviru globalnih problema postoje lokalni problemi i onda postoje problemi međunarodnih ono dogovora kada su te stvari u pitanju i kaže svi ti neki poreski problemi su rešivi, ali sad ja to malo masakriram, ali je poenta jasna, svi ti poreski problemi su negde rešivi, ali je problem u tome što njihovo rešenje ne može da traje jedan ili dva mandata. To je problem, ne može, jednostavno moraš se uhvatiš problema čije rešenje će trajati duže od tvog mandata, što znači da se rezultati i efekti tvog rada neće vidjeti na sljedećim predsjedničkim i na sljedećim izborima. Ne, da, ne, neće, a čak ih neće ni povezati sa tobom kad se budu pojavili. To je još gore. Nego će neko drugi da dođe sliku. A možda se neće ni vidjeti. Možda se neće ni vidjeti i nećete niko upamtiti, osjećaš zaboravljen. Tako da upamtili smo Avramov dinar, ali kao znaš, tu se otprilike završava bilo kakva ekonomska reforma. Ali to čak nije samo u politici, nego je generalno i u biznisu. Ono, ljudi gledaju, a sad sam tu na toj poziciji, ne znam, toliko i toliko, a sad gde ću ja da razmišljam o politici upravljanja ambalažnim otpadom. Ma daj, pustimo, ajde. Daj, napravimo reklamu neku. Tako da i onda ćemo napravimo biorazgradive kese po znacima navoda i da ih reklamiramo na sva usta, a ono ništa od svega toga. E sada, hajde da se dotaknemo nekih od tih nekih tema koje su u vezi sa time. Dakle, taj PPA, šta je zapravo PPA, zašto je on važan posebno za nas i onda gde su problemi sa njime? Ono, to je... Pa ja sam to zapravo u startu i objasnila. Način na koji smo investirali u zelenu energiju je prosto drugačiji. Ja neću da obezvredim ni kupovanje samo sertifikata zelene energije. Ali to je fora, šta je zelena energija, šta je sertifikat, znači ništa se ne podrazumeva. Tako, da, to smo pričali o Nomad. Mi znači kompletno tvrdimo da u Evropi naša proizvodnja se pokreće na obnovljive izvore energije, to je znači 100% na zelenu energiju. U većini slučajeva se zapravo ta energija kupuje i to je sertifikovana energija, što znači da faktički ja u Beogradu neću da trošim zelenu energiju, ali na tom nekom evropskom nivou ja ću kupiti određene kilovate i to će biti sve kompletno zelena energija. Šta znači, kakva je to, odakle nam ta, šta znači to? To su vetroparkovi, znači solarna energija i postoje jako puno malih, srednjih preduzeća koje se bave time, proizvode tu energiju. To će možda profesor još bolje da objasni, znači oni to vraćaju u sistem i onda industrija kupuje tu energiju, po određenim cenama se sklapaju ugovori i ti prosto onda možeš da tvrdiš da toliko kilovata koje si ti potrošio u proizvodnji si kupio zelene energije i na taj način da kažem podstičeš kompletno tu industriju. U prevodu, dakle, na primjer, tamo neka fabrika u Španiji, recimo, ili u Holandiji, na primjer, proizvodi zelenu energiju i sad mi iz Srbije, kao neka firma, kupimo tu energiju od Španaca, od Holanđana, pošto sumnjam da se proizvodi neka zelena energija ovde.
proizvode Italije, ne da. Još u tom obimu u kome bi mogli. Mm-hmm. Možda bi samo trebalo da se ubacim više ovako kao profesor za široke narodne mase objasniti šta to znači integrisano tu zelenu energiju. Ona ulazi u celokupni sistem, recimo, je li tako, energije električne struje. Ona kad vi ubacite energiju u ovaj sistem dalekovoda, znači onda će to ući iz termoelektrane, iz hidroelektrane, iz nuklearne elektrane, pa i iz tih obnovljivih izvora, iz tih vetro i sistema. Ali tu i ta jedan procenat, jel tako, ulazi u taj sistem tih te zelene energije. To je to. Ali ono što smo mi, ajde da kažem, otišli malo korak dalje, što smo mi direktno pomogli dva projekta, ne pomogli, mislim, potpisali smo komercijalne ugovore sa vetroparkovima u Švedskoj i u Španiji, i to su konkretni projekti koji prosto konkretno onda kroz dugotrajnije ugovore koje mi sklapamo sa njima i imaju plasman te zelene energije i mogu prosto da svoje biznise tako orijentišu da prošire kapacitete ili ulažu u to industriju. E sad, koliko sam ja razumeo, koliko sam razumeo, ta energija se kupuje unapred. Tako je. Znači, kažem, slušaj, ja ću od tebe sljedeće godine da kupim toliko i toliko te energije. Kupiš onoliko koliko je fabrika, na primjer, trošila u proseku zadnjih 5 godina. Moja fabrika troši ovoliko. Hiljadu nečega i ti kupiš 1000 tih unapred. Unapred, kažem, zato što znam da ću potrošiti 1000, kupim 1000 unapred, a ti mi daješ sertifikat. Ti dobiješ potvrdu da ta energija koja pristiše kod tebe, ti ne plaćaš više račun. Ti si platio tu energiju godinu dana unapred. Mm-hmm. E sad, Bol u Srbiji će verovatno dobije neku energiju koja se pravi iz okolnih sistema, možda iz naše zemlje, možda iz nekih okolnih, zato što je energijom se trguje na dnevnom nivou na berzi, kao svim drugim robama. Ali taj, čoveče, a? Ali taj u Španiji, od koga su oni zakupili za godinu dana, njemu su plaćeni računi, on će da pokaže da je proizveo toliko energije u toku godine i zbog toga će u Španiji potencijalno, ako postoji neka termoelektrana na ugalj, ona neće morati da proizvede tu energiju. Znači, ako Španija godišnje proizvede... Odnosno, ovi će biti konkurentniji na tržištu, biće, zato što unapred prodaju. Ali unapred, da. I onda će da se jebu, pardon, na rečniku, ove što proizvede na ugalj, kaže, jebi ga, sad nema za vas. Jeste. I oni će prestati da rade. Tako. A svi koji su u suštini, da. A svi koji su normalni neće da kupe od termoelektrane struju godinu dana unapred, nego će kupe od vetroparka, a termoelektrana mora i dalje da traži svoje potrošače, el' tako? Da, da. Tako e sada, kako će ta struja iz Španije da stigne u Srbiju? Neće stići, znači. Mislim, neće stići fizički. Aha. Ali kako kažem, elektroni putuju kroz žice, tako da potencijalno neki elektron koji izašao tamo na vetroparku može zaista na kraju stigne Srbije, pošto na nivou Evrope postoji mreža distributivna struje i sva struja teče iz svih mogućih izvora koje postoje. Postoje mesta gde se to, da kažem, pale i gase osigurači, gde se preusmeravaju određeni kapaciteti i tako dalje, ali ne možete da garantujete sada tamo taj vetropark, odnosno turbina koja se okreće, da direktno struja koja je napravljena iz te turbine ulazi u fabriku. To jednostavno nema smisla. Ali mi kad upalimo svetlo, mi ne znamo odakle došlo elektron, da li je došao iz Đerdapa, koji je isto obnovljiv izvor energije, to je velika hidroelektrana, nije mala, male hidroelektrane nisu obnovljiv izvor energije. To kažem odmah, pomožemo postaviti da pričamo. Pričat ćemo posle toga, svakako da. Ali ti kad upališ svetlo, ti ne znaš da je tvoj elektron došao sa Đerdapa ili je tvoj elektron došao iz Obrenovca ili možda je tvoj elektron trenutno uvežen iz neke zemlje. Pošto mi isto, na primjer, možda se desi u nekim trenucima mi ne primimo dovoljno struje koliko nam treba, pa da uvozimo jedan deo struje. Možda je tvoj elektron došao iz vetroparka koji je u Rumuniji, tako da tržište energije je dosta kompleksno, tako da to više nije pitanje da li je stvarno, kažem opet, elektron iz vetroparka u Španiji ušao u Bol u Srbiji. Pitanje je da na tržištu koje je to integrisano i ukupno, da se pojavljuje sve više moćnih koji su vetroparkovi i solari, a da se pokazuje da je korišćenje uglja za proizvodnju struje sve manje isplativo. I to u Evropi je maltene smo na granici da pokažemo da je sigurno. Znači, u mnogim zemljama solarne elektrane koje se prave su ekonomski isplativije, da kažem, i ta struja jeftinija nego da otvarate novi rudnik. Pojenta je zapravo da granice tu suštini nisu važne, nije važno dakle dolazi, zato što smo više puta naglasili, sve ovo jedan kompleksan planetarni sistem. Globalni problem, tako da to što si ovde ne znači da će se... To prosto i nekako mora da se i opet ja kalkulišem u budžet, ali ako imate termoelektranu, koristite ugalj, koje kvalitete, to isto zagađenje koje se kasnije emituje, to isto treba da košta. Sada tu dolazimo do našeg problema, to je da mi zapravo izvozimo
električnu energiju, ili tako? Pa da. mi smo kao zemlja neto izvoznik u principu. Mi pravimo više struje nego što treba. Pravimo dosta prljave struje, nažalost. I dosta neefikasno pravimo tu struju, pošto nam stare termoelektrane. Jedna od parametara za proizvodnju električne struje jeste koliko vi iz kilogram uglja možete napraviti tih kilovata. I u tom smislu naše termoelektrane su dosta onako zaostaju za nekim trendovima. Šta znači dosta onako? Pa, mislim, jako su neefikasne u proizvodnji. Znači, to je stara tehnologija, to je jednostavno napravljeno sve pre 34 godine, nije puno ulagano da se te stvari popravljaju. Da kažemo, nije ništa ulagano. Nije ništa. Mislim, kad pitate EPS Jugi, da kažem, mi smo jedna od najzelenijih kompanija, pošto smo isto uložili neke stotine miliona nečega u nešto, a mi nismo ni sigurni baš šta je to i tako dalje. Ali hoću da kažem, ugalj nam isto postaje sve lošije kvaliteta, pošto te dobre ugljeve, da kažem, na primjer u Kolubari, verovatno su potrošeni i ovaj ugalj koji se novi iskopao i novi kopovi su isto lošiji, što isto dodatno doprinosi zagađenju. Tako da taj naš energetska mašina je onako, počinje da liči iz onog Walt Disneya, one skalamerije, aha, koja polako, ono, šrafovi su sve labavi i to se sve više klati, sve više curi ulje na po nekom mjestu i to jednostavno treba se zameni. Zato što vidimo da u svetu se bukvalno dešava revolucija u smislu proizvodnje energije. Vetroenergija i solarni paneli se zaista šire svetlosnom brzinom i kapaciteti na puno mjesta se pokazuje da su rezultati implementacije tih zelenih tehnologija mnogo bolji nego što iko očekivao. Naprimjer, u toku ovih sad najgorih zaključavanja koje smo imali u tokom proleća, u toku korone, svi kapaciteti obnovljivih izvora energije, solar i vetar u Evropi su pokazali bolje performanse nego ovi tradicionalni izvori koji su bili termoelektrane. Sad recimo u Teksasu je bila velika frka kad su imali ovu oluju, kad je nestala struja u Teksasu, isto je pokazano recimo, iako su, na primjer, to je opet stara igra naftnog i fosilnog lobija, pošto su oni opasni igrači u komunikaciji raznih stvari, oni su napali da je sistem pao zbog vetroparkova, zato što se zaledile ove vetroturbine, pokazano je na kraju u stvari da je mnogo nestabilniji bio sistem koji je bio baziran na gasu, zato što su se zaledilo se puno tih lokacija koje su neki centri za distribuciju gasa i tako da je kolaps energetskog sistema bio više uslovljen time što je bio tradicionalno, što su bili tradicionalni izvori nego obnovljivi izvori. Ne. Tako da je obnovljivi izvori pokazuju u svakom smislu mnogo bolje performanse nego što je iko očekivao i ta dekarbonizacija energetskog sistema u smislu proizvodnje energije verovatno će da se desi lakše i brže nego opet što iko očekivao. Kada pričamo o onom cilju da mi prestanemo da emitujemo ugljen dioksid 2050. godine, veći problem će da bude to često zove ta poslednja milja. Znači, recimo, kako da imaš poljoprivrednu proizvodnju, a da u tom procesu poljoprivredne proizvodnje možda ne emituješ neke gasove sa efektom staklene bašte. Kako da transformišeš aviosaobraćaj, koja goriva da izmisliš, a da nemaš emisiju gasova sektora, ili da imaš neka biogoriva koja su opet na neki način obnovljiva. Kako da transformišeš recimo transport tankera, oni su vrlo bitni za današnju globalnu ekonomiju, tako kontejneri, na milione kontejnera putuje svakog dana. Kako tu energiju da napraviš? Znači ima puno tih, da kažem, manjih sektora u odnosu na taj sektor proizvodnje te primarne električne energije koji su jako mnogo teži za dekarbonizaciju i tu će verovatno se vodi bitka, a ova stvar oko proizvodnje direktne električne energije je nešto što onako moj utisak sa strane da se zaista maltene je počelo da se odvija nekim svojim silama bez ikakvog više upliva države i štete što se kod nas u zemlji to ne vidi dalje. Što ali otkud sad, na primjer, ovako zagađenje vazduha kod nas? Eto, zagađenje, možda da se raščisti jedan put za svak. Glavna dva problema, glavne dve glave na ažda i zagađenja kod nas jesu termoelektrane i velike industrijska postrojenja. I s druge strane su ovo rezidencijalno grejanje. To su to što zovemo individualnim ložištima i ovim toplanama koja greju javne zgrade, recimo kao što su bolnice, škole i tako dalje. Tako da još jedan po, znači na jednoj strani imamo termoelektrane koje emituju ogromne količine nekontrolisano raznih zagađivača i velike industrijska postrojenja i na drugoj strani imamo kuće na kojima se ljudi greju sa šporetima i kuvaju ručak i imamo ove javne objekte. Znači to su dve stvari koje su verovatno u nekoj vrsti, da kažem, podjednake kontribucije i povremeno verovatno su jedni gori, a povremeno su drugi gori. Problem sa termoelektranama kod nas je ta bogatstvo sumpora u gorivu, tako da naše elektrane emituju ogromne količine sumpora potpuno nekontrolisano, a nijedna od njih nema tu tehnologiju za zaustavljanje tih sumporovih oksida. U Evropi ne postoji termoelektrana, jednostavno je to standard, da kad čovjek ima termoelektranu da mora da ima to odsumporavanje. Ti sumporovi oksidi
ljudi opet kažu, pa kod nas u PM čestice problem, gde su, sad šta će mi, šta, što mi interesuje sumporovi oksidi, problem je što sumporovi oksidi konvertuju u PM čestice, tako da vi emitujete gas, a na kraju, tako da jedan dobar deo čestica u Srbiji PM koji kvare kvalitet vazduha potiču od te konverzije. I kad se gledaju malo rezultate nekih analiza, znači ima dana kada 40, 70, pa neki put i 80% na pojedinim lokacijama, 80% PM čestica su te konvertovane, znači te čestice koje su nastale iz gasova. Tako da, eto, s jedne strane su te elektrane i velike industrijske postrojenja, i s druge strane su te stotine hiljada malih izvora, da kažem. Posebno ove toplane po gradovima, one su ogroman problem. Ove, to su toplane koje najčešće koriste mazut, koji je isto vrlo ekološko gorivo, puno sumpora i tako dalje. Ali ono što ja isto često pričam sad kad imamo ta dva glavna kontributora, ovde imam 20 točaka koje su pod kontrolom relativno malog broja ljudi. To su ljudi koji vode zemlju i koji vode energetska postrojenja i koji su direktori tih fabrika. Ovde imam na stotine hiljada malih. Znači, koliko ima domaćinstava u Srbiji koji lože nešto. Siguran sam, znači bez ikakvog matematike, da mi je lakše da se ovde bavim sa 20 velikih problema za koje znam da mogu da kontrolišim i da mogu brže da ih rešim za jedno, dve, tri ili četiri godine i da mogu da vidim rezultate za dve, tri, četiri godine, nego da idem od kuće do kuće i da nagovaram ljude da promene šporete i da više da koriste ovo gorivo nego da ne koriste ono gorivo. I jedno i drugo treba se radi paralelno. Moja samo, da kažem, je hipoteza da treba da budem fokusiran ovih 20 i ovo da krenem da smislim kako ću da uradim što efikasnije. Pošto isto kad gledamo u Evropi, tamo možemo već vidimo kako su oni uspeli da poprave vazduh. Najviše su smanjili sumporove emisije. Za 90% su smanjene. I kad se gleda analiza za Srbiju, i za u Srbiji isto, ako hoćemo da dođemo na standard EU, naše emisije sumpora treba se smanjiti 90%. Znači ovde je rešenje koje će za 3 godine da se vidi da se nešto desilo i da se stvari popravljaju. Mala, ovo individualno ložište je mnogo komplikovana priča. Znači, to je priča gde ja treba da idem, da dižem ljudima svest, da im pomažem, da smišljam subvencije, da vidim da li ova subvencija radi, a možda ova subvencija ne radi, da osmislim kako imaju ovi u gradovima koji imaju ove te toplane na mazu, to može isto relativno lako da se reši. To za par godina mogu sve da pređu na gas, recimo. I sad za kraj, još jedna stvar koja je vrlo važna i koja treba da se podvuče. Mi treba da razmišljamo zbog klimatskih promjena da gasimo termoelektrane, a ne da ih popravljamo da bi one kao manje emitovale nečega. Tako da, ako bi me stvarno neko pitao šta je politika ove zemlje, moja politika je da pola trenutno tih termoelektrana i tih velikih čuda, da pola smislimo način kako da ih ugasimo u narednih 10 godina, ovu polovinu drugu koja je relativno dobra, njih treba da modernizujemo i treba da otvorimo prostor za to što su obnovljivi izvori energije, što je sunce i vetar. I tu se dolazi do jednog problema koji je vrlo ozbiljan. To otvaranje tržišta mora da bude demokratično. Znači, tržište ne sme da se formira na način da se pojavljuju monopoli, kao što se možda pojavilo u slučaju mini hidroelektrana, da neki mogu to da rade, a da drugi ne mogu, i da ti koji mogu da imaju neki povlašćeni status, nego treba da bude dosta otvorena priča, da se postave okviri koji su, da kažem, jasni i gde se ljudima jednostavno dopušta da mogu da razmišljaju na pozitivan način. I to je isto moguće, zato što puno zemalje napravilo ogroman napredak u smislu implementacije obnovljivih izvora energije i postoji puno iskustva kako se to radi i postoji iskustva kako se to radi loše i kako se to radi dobro. Tako da je nama volja da se time bavimo. I sad ću ja još nešto da kažem, samo izvini. Ne, tek trajeće emisija 6,5 sati. Neka traje, ovo je sve, pazi, treba da. Ja bih samo voleo pre nego sezona 01 epizoda. upamti šta želiš da kažeš, samo ja hoću da naglasim još jednu stvar, ovaj koju nekako mislim da nije dovoljno jasno rečena. Dakle, mi izvozimo. E, to je sad stvar. Mi kao neto izvoznici jedan deo struje koji napravimo izvezemo u inostranstvo. Ta struja je napravljena obično od tog jeftinog lošeg lignita, tako da mi smo spremni da udahnemo jedan deo PM čestica zato što smo izvezli neku količinu struje i na taj način zaradili pare. Ukoliko bi samo proizvodili struje koliko nam, da kažem, stvarno treba, ne bi imali taj izvoz, onda bi, ovaj, da kažem, za toliko isto udahnuli manje PM čestica. Ali stvar o tome, ukoliko bismo napravili postrojenja koja... To postrojenje troši određenu količinu struje i moguće da bi isto pravljen tog postrojenja značilo da bi mi imali manje tog izvoznog produkta. Tako da je to jedan od razloga često što je barijera za uvođenje tih postrojenja, zato što se potencijalno otvara se pitanje da će neko na kraju da izgubi profit zato što je jedan deo struje koji umjesto da
potroši da, da zaštiti vazduh, u stvari hoće na kraju da, da proda negde kao, kao proizvod. Zato mi živimo u velikoj meri zagađeno, zato što neko neće da proizvede, a, a zapravo ta postrojenja zaustavljaju tu zagađenost na odžaku. Na odžaku, znači, je. Tu je zaustavljaju, ono, znači, isto, hvata, da, glavna, hvata je u dimu. Iz, ono. Glavna priča u životnoj sredini jeste da ti zagađenja na izvoru zaustavljaš. Znači, ti zagađenja treba da juriš tamo gde ono izlazi iz nečega, a ne da ga pustiš, pa onda da ga skupljaš. Da. Kad je već negde otišlo. Evo, htio sam kažem, isto kad smo sedeli, pa smo pričali, ustao je onaj, da kažem, gospodin koji je sedao pored nas. Ja, jeste, bravo, da. Branka, ne znam, sedeli smo na, na sastanku, pošto si ti iz Novog Sada i hvala ti puno na tome što si došla danas ovde. Ovaj, ustao je čovjek koji nas je slušao dok smo razgovarali. Smetali smo mu, glasno smo pričali, glasno smo pričali, pa nije mogu raditi posao, pa je ustao i otišao za drugi sto da sedne, ali kad je ustajao od stola, prišao je našem i rekao, nemojte slučajno da napravite epizodu da ne pomenete Valjevo, pošto je on iz Valjeva, tako da pozdrav za gospodina, ne znam kako se zoveš, ovaj, ali evo da pomenemo Valjevo. I ne samo Valjevo, znači u Srbiji jeste, kažem opet, kod nas je desila se malo zaista ta refleksija problema kroz to što je interesovanje ljudi za problem zagađenja vazduha, i to se zaista zadnjih godinu, godinu i pol, dve dana možda malo podiglo na neki nivo da se sve ljude počelo da interesuje. Dosta se često problem fokusira na Beograd i priča se o Beogradu, često su te slike, evo Beograd u smogu, evo, ali treba stvarno reći, znači kada pričamo recimo o Valjevu ili o Užicu, pa sad i u Novom Pazaru, pošto je u Novom Pazaru postavljena stanica, kada pričamo o ovim centrima koji su pod ogromnim industrijskim pritiskom kao što je Bor ili Smederevo, znači Beograd je uglavnom vazdušna banja za takve lokacije ili ove gradiće koji imaju cementare. Znači, i u tom smislu ja se trudim isto, ono, izvinjavam se što mi ne uspeva svaki put, ali pokušam uvek da, da, ovaj, da kad me nešto pitaju već zagađenja, da spomenem i tu priču, da su ti ljudi u tim malim sredinama, često postoji puno sredina gde je još veći pritisak, posebno kažem i za ta mjesta gde postoje ta velika industrijska postrojenja, ta postrojenja ne emituju samo ovo o čemu mi najčešće pričamo, PM čestice ili sumporove okside, emituju često i neke supstance ili su neke supstance deo tih PM čestica koje nisu u ovom standardnom repertoaru koji mi imamo u Beogradu. Standardni repertoar, već smo normatizovali situaciju. Tako da treba, i oni se često u tim isto manjim sredinama, mnogo im je teže i da izraze to, da kažem, to svoju brigu za tim i da pokrenu te priče, i treba im stvarno pružiti podršku i treba što češće o njima pričati, zato što jednostavno ja isto, ono, pretpostavljam da kad je manji grad, pa kad neko, da kažem, napravi neku akciju, da je opet, možda su ljudi uvek u manjim sredinama podozrivi, da li će oni da se priključi ili da neće, da onda takvi ljudi kad dobiju neku podršku s polja, da su mnogo, da kažem, ono, spremni da nastave da deluju u tom pravcu, ali dok se svi ne podignemo, znači ne samo Beograd da se podigne o zagađenju i da sad imamo proteste i da ne znam ja šta, ono, dižemo frku na svakog vrku, treba bukvalno cela zemlja, ono što smo pričali, znači to je interes, koliko ljudi je googlalo tog dana zagađenje vazduha, znači kad bude trećina zemlje googlalo zagađenje vazduha tog dana kad smo u ljubičastoj boji, to će bude znak da nas sve interesuje i neko će morati da odreaguje na to. A ne fudbalsku utakmicu. Ali to je, mi prolazimo isto kroz faze, to su neke dečije bolesti u toj priči životne sredine, jer kad gledamo isto ove zemlje gde su neki od tih problema rešeni, tipa zagađenje vazduha, uvek je taj signal za rešavanje problema došao iz tog pritiska ljudi. Znači, počevši od Amerike 70-ih godina, u Americi je bilo ono hippie pokret i na to se nalepila i ta eko pokret, pa je bio i u to vreme relativno i taj aktivizam vezan za prava crnaca, ali tako, to je sve bila jedna supa koja se, da kažem, kuvala, iz toga jedan deo te supe su bili ti, da kažem, zeleni eko pokreti. Oni su pokrenuli priču o smanjenju zagađenja kiselim kišama i tako dalje, tako da je Amerika tokom 80-ih godina razvila taj sistem za trgovinu upravo ovih sumporovih oksida o kojima mi sad pričamo. Tako da ako nisi hteo da staviš filter, mogo si da živiš tako, ali si morao da plaćaš veću kentu. Onda su sve fabrike ukapirali, pa daj, lakše mi da stavim filter nego da plaćam ono do u nedogled ove svoje emisije. Tako da se iz toga izrodila ta priča, tako da su u Americi te desumporizovali su fabrike jako davno. Ali inicijalno su ljudi hteli da
kisele kiše nestanu, a nije niko u američkoj vladi ustao i rekao... Ili imamo mi kisele kiše u Srbiji? Imamo, naravno, zato što smo isto ogromni emiteri sumpor dioksida. Koliko često imamo kraju, kisele kiše? Koliko često imamo kisele kiše? Na kraju, pitaćemo neke, imaju hemičari koji to isto prate, možemo da ih pitamo, ali mislim da to, kod nas je to isto dosta skrajno problem, trenutno ne priča se toliko o tome, pa pošto nigde, nas, da, potpuno je više, ono nas je, više nas brine grebanje u grlu, nego zato što se biljke možda negde suše zbog kisele kiše. Ali na kraju i Kina. Kina je zemlja koja je dosta centralizowana politički i politički kontrolisana. Zagađenje vazduha u Pekingu se isto nije desilo zato što na centralnom komitetu neko ustoji i rekao, ljudi, ja se brinem što naši ljudi udišu, ne znam, prosečno godišnje 50 mikrograma PM-ova, nego zato što su ljudi počeli da se bune. Iako postoji par dokumentarnih filmova, da sad ne pričamo baš o naslovima, ali vidjet ćete, u Kini su postojale grupe ljudi koji su se umrežavali preko interneta i pokušavali da rade tu vrstu podizanja svesti. E, nije normalno što ne vidimo sunce, e, nije normalno da udišemo ovakav vazduh. Kad se jedan put taj zahtev nagomilo, onda je neko u centralnom komitetu rekao, e, pa vidi, ljudi su za ovo zainteresovani, ajde da radimo nešto. I što je najzanimljivije, zadnje 3 godine Kina beleži isto veliki, mislim, relativno veliki uspeh u poboljšanju kvaliteta vazduha. Prošle godine su, recimo, imali... Da li, njima se desilo zato što su oni zabranili uvoz đubreta? Uvoz otpada, oni ne uvoze više otpada. Ali nije samo zbog toga, nego su isto počeli su da gase termoelektrane i velika ta postrojenja su počeli da ovode u red. Njima, prošle godine su imali u Pekingu, recimo, za trećinu manje tih sumornih dana sa smogom nego što su ih imali recimo pre 3-4 godine. I imaju ogromne investicije u obnovljive tehnologiju za obnovljive izvore energije. Da. Tako da su napravili su vidljivi pomak. Ma, to je samo opet... mi da napravimo profit na izvozu. A? A čekaj, pa ima nešto džubre. Pozitivno. Ima, da je, ima pozitivnih stvari. Ovaj Green Deal, ono u Evrope, valjda će... Misliš New Green Deal? Ali to se... to je američki. U Evropi je samo Green Deal. Samo Green Deal. Da, mi smo prvi. I Green Deal za Zapadni Balkan. Šta je Green Deal za Zapadni Balkan? Pa zapravo se te, ajde da, ja sam to tako shvatila, da nije Evropa samo zemlje Evropske unije, nego Evropa kontinent. Znači, misliće se i na naše zemlje, u tom smislu pomoći prelaska na zelene i obnovljive izvore energije i uopšte čistiju tehnologiju. I na taj način ja mislim da mi u neku ruku imamo priliku da iskoristimo to mogućnost, zato što Evropa ima ambiciozan cilj da bude karbon neutralna do 2050. godine, ali misli se na računamo se i mi. Na kontinent. Da. E, ali, sad, ja bih sad... Pitao se, jel uvozimo đubre? Da, pa za, mislim, ti si pomenula da je postrojenje u Vinči možda, preambiciozno. Ne, to uvoznik. Ne, to je, da. Pa to je ovo što sam spomenjala. Što ne uzmu sa plima dole. Što je malo. Da. Na kraju ipak ispadne malo. Pa ne, suština je upravo što je rečeno. Znači, ne možemo mi sad u potpunosti da promenimo i sva plastična pakovanja, da sve zabranimo, izbacimo. Normalno je da mi moramo to spaljivanje otpada nekako da isplaniramo i da ono postoji i to je, mislim, u neku ruku barem kontrolisano, nije isto kao kad gori deponija. Mislim, pazite, požari na deponije su gotovo svakodnevna stvar širom Srbije. Znači, ovo je ipak jedna kontrolisana situacija, ali je suština da se odrede kapaciteti, a ne za sljedećih 5 godina, nego za sljedećih 50 godina. Jer ovo što sam ja pričala oko cirkularne ekonomije, oko onih ciljeva, rate, reciklaže, to pa sam spomenula da se spaljivanje otpada neće kalkulisati. Što znači da negdje u zapadnoj Evropi vi ste imali dosta severnih zemlja koje imaju sistem za ambalažni otpad, znači oni prikupljaju kroz depozitni sistem plastiku, limenke i onda sve ostalo spaljuju. Sad je ideja da se materijal ponovo vrati, da se ne uzaludno spaljuje u spalionicama. I to je cela ideja da taj kapacitet mora jako pažljivo da bude određen, da ne bude preteran, da ne uvozimo. Da. A i sa tim certifikatima, kada izvoz energije bude dobio svoj pasoš i kada iz Srbije dođe pa nemaš ovo na dimnjacima pa koristiš ovakav ugalj, niko neće hteti da ga kupi pa će biti primorani da promene... To je realno za par godina, to je isto kod nas trenutno, po meni nije prepoznato. Da, to je, jednostavno bit će taj, to će se zvati formalno mehanizam podešavanja na granici. Znači, ako proizvod dolazi iz ekonomije koja je ugljenično intenzivna, znači u kojoj se puno struje, kao kod nas, 70% pravi iz uglja i emituje se puno ugljen dioksida da bi se taj proizvod napravio, kad taj proizvod bude došao na granicu zemlje
koja je mnogo manje karbonski intenzivna, koja je možda i karbonski neutralna, taj u toj zemlji će kaže, e, slušaj, ja neću da uzem taj tvoj proizvod, zato što ja imam isti takav, koji je za nijansu skuplji, ali je napravljen čistom energijom. Ako ti hoćeš da uđeš sa tim proizvodom kod mene, mora da ono, napičit ćemo porez i tvoj proizvod mora da bude skuplji od ovog koji ja ovde imam i koji je napravljen čistom energijom. Tako da ovi koji ne budu hteli da razmišljaju kako da prave čistu energiju, biće ekonomski na neki način, da kažem, usmereni u tom smeru da možda razmisle da za Srbiju isto, znači to je kod nas ono, spominjalo se to, ljudi misle da je naučna fantastika, za Srbiju isto, kod nas isto i dalje postoji neka vrsta mita prema svemu tome, da li je moguće da mi možemo da proizvedemo dovoljno energije iz vetroparkova i solarnih panela, ne znam, iz hidropotencijala i tako dalje. Apsolutno da možemo, znači nije to nikakva da kažem, space shuttle tehnologija, to se danas toliko raširilo po svetu i toliko je postalo uobičajeno. U Americi solarne paneli, ovi privatni za fizička lica, znači to je bukvalno na nivou paketa za mobilne telefone. Znači vi pozovete kompaniju, oni dođu, instaliraju vam solarne panele, instaliraju vam bateriju i vi napravite paket. Da za jedan dinar, 1000 dinara mesečno. Pa, napravite... Vetrenjača za dinar, 1000 dinara mesečno. Napravi se paket, da li ćeš ti tu opremu da otplaćuješ tako što ćeš jedan deo svoje proizvedene struje njima da daješ, da, pa će da. Oni da prodaju na tržištu, ili ćeš da otplaćuješ u kešu, ili ćeš da otplaćuješ za 5 godina, ili hoćeš to da uzmeš na leasing, pa za 5 godina ti donesu bolju bateriju. Znači imaš bukvalno sve opcije i to se radi rutinski, znači pozove se kompanija, posle 3-4 dana oni dođu, nameste ti to, priključite, ti si odmah postaješ i proizvođač i potrošač, znači sve ide vrlo glatko, definisana su pravila, ne radi se ni o čemu. Ako Nemačka može da proizvodi dobar deo svoje energije iz solarnih panela, mislim, o čemu pričamo onda za Srbiju, znači koliko smo južni od njih, posebno južna Srbija, ono, Eldorado za solar u odnosu na Nemačku. Jednostavno, kod nas postoji, mi smo generalno, ja to isto često pišem, mi smo dosta konzervativni kao društvo i nepoverljivi smo prema novim tehnologijama. Kod nas obično treba onako to dosta da se ono, da uštipimo 12 puta nešto novo, pa da budemo sigurni, ja to možda, mislim, verovatno su i tvoje iskustva, sad ti si onako internet, podcast, sve ostalo, to ljudi se kod nas i dalje teško odlučuju za, pominjao si kartice, da kod nas ljudi možda nemaju da plaćaju kartice, sad ću ja provučem karticu, tamo Bill Gates je odmah da mi skine 5 dinara sa računa. Neko će da ukrade ovo, ono, mada korona je promenila dosta, pa eto, kada je online kupovina u pitanju kulturu, ponašanje i kulturu odnosa prema digitalnom plaćanju generalno. Ali da, ta svest potpuno, mada ne skrećemo s teme, imamo još stvari. Taj konzervatizam, se, ja mislim, vidi kod nas u energetici i zato kod nas to postoji. Ma kako ćemo mi moći iz solarnih panela, kako ćemo mi moći iz vetroparkova? Kao malo sutra je to zelena energija. Ja bih volao još dve stvari, kad smo već pomenuli ove akutne probleme, još dve stvari bih volao da pomenemo. Jedna je boksit i ono, cementare. Odnosno kako se zapravo, šta je taj proces u cementarama koji zagađuje, šta se to zapravo dešava sa, ono, kako mi dobijamo taj cement, ono, šta se dešava s tim prahom iz kamena i ostalo. I druga stvar su te mini hidroelektrane. I onda da pređemo na neke lepše teme, da ponudimo neke potencijalne rešenja, savete za svaki dan, znaš, pa da, tako. Ne znam, ja nisam, ja sam baš u plastici, jedino što znam da je problem u cementarama spaljivanje gume, jer naše cementare koriste autogume energent. I tu onda može doći do problema zagađivanja, to što je rekao baš Đorđe, mislim za te male sredine i nekih drugih zagađenja koje možda nisu uobičajene za Beograd, to su recimo neki teški metali koji se negde ili upravo sumporne, zato što se za vulkanizaciju gume se koristi sumpor i neka sumporna jedinjenja koje onda ukoliko ne postoje filteri zagađuju životnu sredinu. Naravno moraju se unutar tih guma nalaze se neki čelični kordovi koji su na bazi cinka i bakra koji prethodno moraju da se izdvoje. Znači to opet koristi neku energiju. Taj cink i bakar koji se izdvoji iz te gume ima naravno svoje tržište, ali mora da se izdvoji. Sad koliko se vodi računa da se ne baci baš odmah cela guma u... Sumnjam da se baš vodi računa nešto znači, o tome. Mora da se izdvoji prvo taj čelični kord i onda da on... Ali ima on svoje tržište i dobru cenu. Znači tako da. I onda da se... Znači to je ono
što ja je meni poznato za cementare kod nas da se koriste, znači kao energent se koristi autoguma. I sad to je cool sve, kad bi oni koristili jednu gumu u toku dana, ali oni koriste mnogo gumu u toku dana, zato što je to od jedna od najenergetski intenzivnijih industrija u smislu obrade materijala iz kog treba da se dobije na kraju cement. Treba prvo kamen da se samelje u tom mlevenju kamenja i pravljenju nekog granulata iz kog nastaje cement kasnije, dolazi isto do oslobađanja jednog dela ugljen dioksida. Isto jedan dobar deo ugljenika na planeti je u stenama, tako da svaki put kad se drobi stena, jedan deo ugljen dioksida se oslobađa, ali s druge strane na kraju kad se to sve dobro sabere mora da prođe kroz jedan proces u kome temperatura treba bude jako visoka, nisam siguran, ali recimo možda i preko 1500 stepeni, gde vam treba puno energije da napravite taj proces, da bi se na kraju sintetizovali ti materijali koji na kraju budu cement iz svog tog izdrobljenog što napravite od inicijalne rude, i da bi napravili tako visoku temperaturu, treba nečega puno da ložite, jednostavno je tako ono. Da. I sad može da se loži nešto što je ekološki, da kažem, ajde, koliko toliko prihvatljivo, kao što je gas. Gas je dugo godina bio predstavljan kao neki eko gorivo, zato što emisije svega iz gasa su daleko manje nego recimo iz uglja, iz nafte, ali i dalje se emituje ugljen dioksid. Tako da gas može, uvek kad se priča o toj energetskoj tranziciji, možda bude neko prelazno rešenje da se privremeno koristi dok ne smislimo, da kažem, nešto bolje, dok ne dođe neka druga tehnologija. Ali umjesto, na primjer, cementare da koriste gas koji i da smanje svoje emisije nekoliko puta, pa možda nekoliko desetina puta za neke supstance, kod nas su cementare eto dobili dozvolu da koriste jedno super ekološko gorivo, a to su stare gume da lože. A dobili su dozvolu da koriste i onda pošto treba puno guma. Da, sad nam samo još fali ovaj Rio Tinto. Rio Tinto će da napravi haos. Mislim, to je, sad, ali tu postoji, koliko sam ja razumeo, zabluda jedna velika, da ćemo mi biti nekakav ono, energetska meka, odnosno rudarska. Litijumska meka. Litijumska meka, jest. Da su ne znam koji procenat, da je 10% globalnih izvora litijuma jest. Kod nas, to je potpuno netačno u stvari. To je... Rio Tinto, puno stvari može da se nauči na tom primjeru kod nas. Jedna od stvari je kako velike kompanije dobrim marketingom mogu da ono, naprave zbrku na početku i da ta zbrka ostane za ovek. Jedna od prvih vesti koja je bila u vezi Rio Tinta kad se on pojavio to 2004. godine, možda godinu, dve dana posle toga, jeste kako su oni našli neverovatno nalazište litijuma koje je 10% svetskih rezerve. I da ćemo mi sad, kao Norveška što živi od nafte, Srbija će da živi od litijuma. Što apsolutno nije tačno, jer danas kad se pogledaju koje su rezerve litijuma na svetu, najveće rezerve koje su ono mnogo veće od rezervi koje imamo u Srbiji su u tim slanim jezerima nekim. Koji uopšte nije ova tehnologija koja će kod nas da bude primenjena. Malte ne su ti rudnici na otvorenom i tako dalje. Potpuno drugačije radi. I te sadržaje litijuma u tim rudnicima značajno prevazilaze ove rezerve koje su kod nas. A kad se opet pogledaju samo ti rudnici koji su, da kažem, podzemni, kakav bi potencijalno mogao da bude rudnik u Srbiji. Čak i među tim rudnicima ove rezerve koje su trenutno u Srbiji ne spadaju u ta neka najbogatija nalazišta koja postoje. Tako da onako odokativna procena, pošto jednostavno možda se nađe, postoje, da kažem, institucije koje se bave tim rudnim rezervama globalnim. To su uvek, dosta se radi više o nekim procenama nego tačnim brojima, ali kad se pogledaju te neke globalne procene u okviru institucija, pojavljuje se taj broj koliko miliona tona rude kod nas postoji, i kad se to uporedi s ovim drugima, znači mi tu sigurno upadamo u neke desete delove procenta globalnih rezervi, a kakvih 10%, ali to je rečeno... Desete delove jednog procenta. To je rečeno 2005. To su preneli, svi mediji su preneli u tom trenutku, i do pre par meseci, dok nije počela frka oko Rio Tinta u Srbiji, da se tu malo stvari, da kažemo, ono, prepakuju, da vidimo o čemu se stvarno radi. Vi kad ste kucali Rio Tinto Srbija, prvo što je izašlo u Srbiji je 10% globalnih rezervi litijuma. I kad imate vi tu informaciju na početku, dalje je teško voditi bilo kakav razgovor. Zamisli da posjeduješ bilo čega 10% na svetu. Sigurno ćeš da budeš, da kažem, dobar. Ono. Imaćeš nekog benefita od toga. Dobar je mala reč. Zamisli da imaš 10% slušanosti globalnog podcasta. Evo sad ćeš imati. Tako da jedna od stvari kod nas za Rio Tinto, ja mislim da ta stvar treba isto relativno brzo da se razbije kao mit. Druga stvar je cena litijuma, isto se priča kao litijum je materijal budućnosti, treba će nam za baterije to. Cena litijuma maltene zadnjih nekoliko godina je konstanta. Ono. Znači to trenutno se ne vidi da je svetu potrebno više litijuma nego što se pravi. Da je svetu potrebno više litijuma nego što se trenutno pravi.
cena bi sigurno rasla, ne bi bila na manje više istom nivou. Raste, ali dosta blago raste u odnosu na neko očekivanje. I drugo, čak i te projekcije za budućnost nisu tako, da kažem, optimističke kao što se mislilo pre par godina. Ja se mislilo baš zbog ovog električnih automobila, zelene tranzicije, da će cena litijuma mnogo brže da raste. Ispostavilo se da nije, počesto očigledno i rezerve ima više i tehnologije za dobijanje tog litijuma su verovatno jednostavnije, a posebno što će kod nas tehnologija verovatno bude jedno najagresivnijih, jer mi treba da iščupamo litijum iz vrlo čvrstih stena. Mnogo lakše iz nekog jezera tamo slanog doći do litijuma nego iz stene koja je vrlo čvrsta. Iz mrtvog mora, na primjer. Da, ovde trebamo da meljemo, da polivamo kiselinama, da tretiramo na razne načine da bi došli do toga što je litijum. Tako da je kod nas jednostavno... I da onda sve to lepo završi u zemlji. Jeste. Tako da je kod nas taj litijum koji je na početku predstavljan kao nešto, verovatno nije toliko dobar kao što se priča. I tu je, kako kažem, prvi trenutak gde mi treba sad da sednemo i da razmislimo, ali treba da imamo prave činjenice pred sobom, a ne jedan dan pričamo jedno, drugi dan pričamo drugo, treći dan priča neko nešto treći, onda se pojave interesi, onda kao neko uloži neki novac, onda je sad glavni argument je kao oni su uložili ne znam kakve milione u istraživanje, pa ono, ja isto koliko razumijem, svaka kompanija koja se bavi bilo čime na svetu ima neki research za koji plaća pare ne znajući da će da donese profit ili neće. Niko ne ulaže pare sa 100% sigurnošću da će donese profit. Ako je to pitanje toliko problematično, mislim, to je potpuno u redu da je neko potrošio pare i da je pokazao da nije dobro napraviti rudnik u Srbiji, a ne da je dobro napraviti rudnik. Tako da kažemo, puno je tu otvorenih karata po tom pitanju. I druga stvar je isto što je, cela priča je s jedne strane naivna, mislim, po pitanju da li je to opasno ili nije. Vi ne može da, mislim, ne može se napraviti rudnik koji je ekološki, ili koji, ma koje standarde da se pridržava, ma kako oni spremili, da kažem, tu listu mera zaštite životne sredine. Rudnik je prljavo mesto gde se koristi puno hemije, gde se koristi puno mehanizacije, gde se vrši ogroman pritisak na životnu sredinu. Znači, ne može sad da pričate vi o rudniku, mi će da napravimo ekološki, ne znam, najzeleniji rudnik na svetu u kome će maltene ono da se presele sve zaštićene vrste ptica, zašto se će toliko lepo da bude tamo. Neće da bude, znači bit će đubrište, bit će puno toksičnog materijala, morat će da se rade ekstremne mere da bi se taj toksični materijal držao pod kontrolom i to je rudnik. Tako da kad se negdje pravi rudnik, ljudi mora da budu svesni, ok, možda ćemo imati neki benefit, možda ćemo imati neka radna mesta, ali mi preuzimamo rizik da ćemo živjeti pored potencijalne bombe koja će svaki dan da otkucava, da li će da eksplodira ili neće. I pitanje je da li ja hoću da živim pored bombe ili neću. Postoje ljudi koji hoće da žive pored bombe i postoje ljudi koji su spremni da preuzmu rizik i postoje ljudi koji nisu. I ajde da vidimo koliko nas hoće da preuzme rizik, koliko nas neće da preuzme rizik. Nekad je dobro biti u riziku pored neke bombe koja otkucava, ali mora da imamo činjenice na stolu i da vidimo kako to izgleda. Po meni je onako, da kažem, totalni promašaj što se ta priča uopšte otvorila i što smo uopšte krenuli u tom pravcu da hoćemo da razvijamo tu našu rudarsku industriju. Nije sad u pitanju samo Rio Tinto, u Srbiji ima puno rudarskih kompanija trenutno koji buše na sve moguće strane i koji traže razne metale. I ako Rio Tinto, da kažem, da mu je lako prošlo otvaranje ovog rudnika, svi ovi drugi bi verovatno zaleteli se na plen koji se zove Srbija. I mislim da je jedna od velikih poruka tom protivljenju i otvaranju tih teških pitanja po pitanju rudnika Rio Tinta i stalne komunikacije u vezi toga i otvaranje tog javne rasprave o celoj priči, treba isto da bude na neki način i poruka ostalim kompanijama koje trenutno radi ispitivanja po Srbiji, da ovde baš ne može da prođe sve što nekom padne na pamet i da ne možemo da razmišljamo samo na taj način, da hoćemo da budemo vođeni profitom i da hoćemo da imamo bruto društveni proizvod, ne znam koliki i šta već, da treba za svaku od tih stvari dobro da razmislimo. Tako da taj Rio Tinto je po meni isto ta prelomna tačka kakav ćemo mi odnos da izgradimo prema životnoj sredini i kako će drugi da nas vide kakav je naš odnos prema životnoj sredini, da li to mi stvarno cenimo ili ne cenimo. Sad to je problem na ono velikim skalama, ali recimo zanimljivo je, pošto smo pomenjali Volt malo pre, i oni kao kompanija rade super taj koncept dostave i koriste ove kese, ali sam primetio da brojni restorani pakuju svoju hranu u sumanute ambalaže.
Da, sve je plastika, ono, sve je plastika, sve je plastika, sve je plastika, da. Ali da se u tom... Da... Kako koji restoran, neki da. Imaju one ekspandirane, ali to je opet isto plastika, neki imaju papirne, ono kao karton, ali opet sa nekim premazom, pošto ne može da, da, da. Čorba da se pakuje, jel? I, ali sa plastičnim kartonom, sa plastičnim poklopcem. Da, da. Tako da, restorani, ja sam isto to primetila da. i isto sam o tome razmišljala, dosta je crna ambalaža, pomislila sam da se sa onako baš sjajna i lakirana, ne znam kako je, da sad ne pominjem imena restorana, onako sjajna, lakirana, crna, što znači da je moguće da je nekog reciklata. Da. Što u suštini baš dodir sa hranom nije... Ne, pa da, to, mislim, to su takve, to ono što smo pričali isto, ono kad pakujemo povrće pa u one crne, onako, da se, zašto se koriste one crne plastične, to je polistire najčešće. Kao stiropor neki. Kao stiropor. Zašto je crna? Zato da se lijepo istakne boja povrća, to je neko opravdanje. Ne. A zapravo tu ide taj pigment koji je ono, karbon pigment kojeg mašine za prepoznavanje i sortiranje plastike uopšte ne prepoznaju. Ono. Wow, aha, a lako je zameniti taj pigment, to je ono što ste pričale, znači jako puno ima tih alternativa koja su potpuno održive, koje mogu da se zameni i to može, ali to pitanje treba pokrenuti. Jer mislim, ja mislim da se kaže epidemijska, ne epidemiološka, ali hajde, nek bude neko drugi pametniji. Pandemija, dakle, ova je donela situaciju takvu da je dostava postala ono imperativ i onda šta se dešava? Dešava se potpuni ono overkill u pakovanju proizvoda. To je nešto, ajde što su kurirske službe načisto riknule, s jedne strane postoji opravdanje donekle, znači povećana, višestruko povećana potražnja, konstantno oboljevanje kurira u službama koje dostavljaju i onda stalno permanentno traženje novih, ali ovaj nivo na kojem funkcionišu kurirske službe u Srbiji je stvarno potpuno katastrofalan, ali nije samo... Aj sad, kao kurirska služba, to nam nije toliko problem. Koliko je problem kad ti stigne proizvod, aj sad, restorani, način na koji oni pakuju hranu je poseban problem, ali kako pakuju i sve ostalo, znači ljudi sad manje više sve kupuju online, znači to je potpuni overkill. To je previše pakovanja, znači, previše folija, previše zatvoreno, previše... Pa odlepi sto puta, oni što pucketaju balončići, one, znaš, da se ne razbije, pa to sto puta ovako, pa sto puta onako, pa za svaki sloj ponovo duct tape, pa onda se tu ogromne one još jedne, pa to sve, ko babuška bude. Znači, treba mi bre, poručio sam neke tri male saksije, stigle su mi, meni su tri male saksije stigle u kutiji koja je više od ovog stola. Ja sam ono nožem, onim ogromnim, ono kao da koljem, znači otvarao, sam se prepreznojio, dobro, ono 20 minuta mi je trebalo samo da izvadim, da se to ne daj Bože ne polomi ili tako nešto. Tako da, i to nam je značajno ono donelo jedan problem na svakodnevnom nivou. Znači, plastika je sada ta ambalažna... Ta jednokratna ambalaža, znači i horeka se... A postoje zamene i za neke postoje od tih zamene. Jednokratnih... Šta biste savjetovali restoranima, prosto, restoranskom biznisu? Kao, gde nam je potencijalno rešenje tog problema? Pa najbolje kurir da dođe kući po šerpicu, dođe po restoran da se vrati i da naplati duplo više. Zašto da ne? Imaće veću zaradu. To je taj refill ili ponovno punje, to jeste, to mislim, postoji mogućnost da ti vratiš tu istu ambalažu. Sada nemojmo da živimo u zabludi. Ali ono što je meni još začuđujuće, ja mislim da je to i kod nas tako, da te kompanije zapravo niti ne plaćaju to što stavljaju to na tržište, da je to još uvek onako siva zona, jer ti sad i u Srbiji plaćaš određenu sumu, taksu, da kažem, kad stavljaš ambalažu na tržište. Šta se ovde dešava, ja nisam sigurna. Ovo je sve uveze. Mislim, da nešto se proizvodi kod nas, nešto se uvozi, to su u stvari folije koje onda idu tim nekim
tehnologijama prerade, ali jeste li u ovom slučaju, znači kada je horeka u pitanju, to su ta jednokratna ambalaža. Samo da objasnimo ljudima šta je horeka. To je, kažem, horeka, znači... Hotels, restaurants, kafići, kafe. Znači gde je ta neka sad kafa za poneti ili ne znam, uopšte ta hrana koja se kupuje negde ili za dostavu, tu jeste rešenje biorazgradiva. Da. I materijali koji se jeste. Znači tu jeste rešenje i to se postoje rešenja. U Evropi se na tome puno radi, upravo puno je projekata, pošto sad ja imam nekako uvide u to, prosto to mi je struka, se bavi time kako u stvari proizvesti biorazgradivu jednokratnu ambalažu upravo za takve potrebe. I to treba da ima odvojen sud da bi se bio razgradio. Jer, na primjer, nevezano za pandemiju. Samo što je skuplja. Da, ali nevezano za pandemiju. Ja sam pre nekoliko godina bio u Americi poslovno i snimali smo tamo nešto i obišli smo gomilu saveznih država i primetio sam vrlo jasan trend, to sad već, to mi ima sad već 5-6 godina, vrlo jasan trend da u tržnim centrima više nema ljudi. Dakle, Amazon, prvenstveno Amazon, pa potom i ostali, sve je ono order, sve je poručbina, dakle, sve ti stiže na kućnu adresu, sve se poručuje i sve stiže, ono shipment je, ono slanje je unutar jednog dana, tebi je na pragu. Tako da su oni odavno već krenuli sa tim, a to je sad sa pandemijom samo pojačano, značajno. Tako da ta ambalaža koja deluje kao neka beznačajna stvar na svakodnevnom nivou je sada, ja mislim, višestruko ono otišla dođe ova. Jer da je jednokratna, odnosno da je biorazgradiva, višekratna, mislim, mora da se vraća, ali da je ona biorazgradiva, znači ona bi praktično išla u organski otpad, ali onda dolazimo do tog problema odvajanja otpada i sortiranja otpada koja u evropskim državama postoje, znači šta je... Da, mi smo toliko daleko od skupljanja otpada da mi ne skupljamo ni ove visokovredne materijale. jer onda se ona tu ukupi, znači to mora da opet završi u ispravnom kontejneru, to je suština. E sad, to je onda možda neki apel ljudima koji poručuju hranu, kao, samo nemoj ono sve sa hranom da baciš u đubre, nego valjda kao izbaci. Ne vredi. Ne vredi, ovdje kod nas ne vredi, jer mi to nemamo regulisano zakonom i nemamo mi mogućnost da sortiramo otpad na deponijama. Da, pa dobro, mislim, ima u Beogradu. Vi kad pogledate, ja živim u Mirju, on je neki fancy kraj, imam stvarno i kontejnera za ambalažu. Nema kod nas, vi kad pitate ljude i radili smo mi neka istraživanja, između ostalog i u Srbiji, pa poredili sa Evropom, 75% ljudi hoće da reciklira, sve super. To je sad ta namera. Ali kad ti stvarno trebaš da to uzmeš ili da ne kupiš nešto zato što je jednokratno i zato što ne možeš da ga recikliraš, ili ti je prosto komplikovano da odeš do prvog kontejnera, to je sad već druga stvar. To je već izlazimo iz te zone komfora i čovjek mora da shvati da tu negde je također deo lanca je tu. Nisam ja za to da se ljudi kažnjavaju i da se samo krivica shvali na ljude, ali opet s druge strane, i kad postoji nekad rješenje, ljudi ga potpuno zanemaruju iz nekog defaulta, kao navikli su, ma to kod nas ništa nema i tako dalje. Šta se desi sa deponijom? Znači, kažu mnogi, mi smo to razdvojili, onda dođe onaj kamion i sve pobaca u jedno. Da, to su isto, ovdje su sad predrasude sa druge strane. Dobro. A moram da kažem... Da li postoji to? Ja sam to video svojim očima. To se video i to se dešava zato što, komunalno preduzeće nema dovoljno vozila. Mislim, mi ne ulažemo u sortirnice, ali... se to sortire. Ja sam više puta bila u komunalnom preduzeću Beograd i vidjela te sortirnice i vidjela one kese koje ljudi ostavljaju u Beogradu poslije taj sistem, pa određenim danom možeš da staviš kesu sa ambalažnim otpadom. Ljudi to sortiraju, to je kvalitetan materijal i ne mogu ni da kažem da sad u Srbiji... Kvalitetno đubre. Da, pa dobro, da, đubre s potencijalom. Ja kad čujem zvuk, staju. Jeste. Đubre s potencijalom. Niko to neće da baci. To sam čuo za sebe više puta u životu. U
hoću reći, to se dešava. I zaista, kad pogledate te kontejnere, pa, kod mene su recimo konkretno podzemni kontejneri, postoje za met, postoje za pet, to jest plastičnu ambalažu i tetrapak, i postoje isto za papir i kartonsku ambalažu. Uglavnom to ljudi respektuju. Znači, ali je malo dostupno. Pokrivenost u Srbiji... A šta je met? Ambala. Metali. Što, a, me metali. Met. Ja, što ne kažeš metali? Znaš nego met. Ne, ovo je bila šala. A, to. Da. I stvarno, jeste, stvarno smatram da ta komunikacija je jako bitna. Ljudi prvo niti vide te kontejnere, niti znaju gde su. Znači, da bi ti nekog usmerio da učestvuje u programu reciklaže, ne da mu moraš da objasni, nego mu moraš to olakšati. On mora da... Ma da mu bude super jednostavno da ode do prvog. E, to ali dešava, meni se dešava, da. No, mislim čak se meni dešava kao da dođemo ovako, postavljeni su kontejneri, prvo su prvo postavljeni nekako jako čudno i ovaj, ništa tu nije jednostavno, ali ono, jedina stvar koju odmah prepoznam jeste da idu boce zato što ima onaj kružni otvori. Kao to mi je jedino što je odmah na prvu loptu i tu nemam sumnje. Intuitivno jasno. Da. Intuitivno jasno. A ovo sve ostalo, dođem pa kao... šta beše, gde ide, znaš, i treba ti je ono, koji trenutak da staneš i da... Znate kako, te profesionalci koji se bave reciklažom, sakupljanjem, prikupljanjem, komunalna preduzeća, oni su toliko ljudi opterećeni da nađu ispravni kontejner, da imaju vozilo, gde će da stave taj kontejner, to je isto, mislim, moraš imati dozvolu za svaki podzemni, nadzemni, nije bitno. Da kakva nalepnica, pa ajde sad neki dizajner to da nacrta. Ali to je jako bitna stvar. Ta komunikacija i to što kažeš, to treba tebi da bude intuitivno. Ta rupa mora da stvarno bude baš samo za tu ambalažu ili za papir. Znači to mora kod ljudi da bude potpuno intuitivno, da oni ne razmišljaju šta je. Kao da ne razmišljaju kad su kupili nešto dalje, to ne recikla. To mora da bude reciklabilno i mora da stane u tu kantu, u tu rupu i čao. Da, čao. Da. To je, znači prosto kao što je bacanje đubre u kantu, ono, intuitivna stvar, tako samo da bude intuitivno u koju kantu, koje đubre. Znači, ali cijela filozofija, ti kad pogledaš zašto Beograd tako prljav, pa mi imamo ove otvorene kontejnere na svakom ćošku. Tu su i psi, i vetar, raznosi se. Ti čurine to... koje razloče isto, mačke i ostalo, znaš, mislim, pacovi i tako dalje. E, mini hidroelektrane. Ovaj, strašno bolna tema i aktuelna i vidim da se svuda sad govori o njima, ali jedna stvar koja je meni potpuno fascinanta, koju nisam znao, svašta sam čuo, ono, reke stavljate u cevi, to, mislim, negde je plastično jasno zašto je to problem. Ali kada se dođe do toga, kako je uopšte došlo do situacije da se odjednom, znači to do jednog trenutka niko nikad nikakve mini hidroelektrane nije pominjao i odjednom eksplozija mini hidroelektrana. U čemu je fora? Legenda kaže. Legenda kaže, to, legenda kaže, ne legenda kaže. Pa stvarno legenda kaže, ja ono isto pozivam, evo posebno novinare da malo detaljnije pročačkaju po toj temi, ali generalno priče, ja mislim da ima dosta istine u toj priči, da je katastar, odnosno taj spisak lokacija gde potencijalno može da se napravi mini hidroelektrana, da datira iz 80-ih godina i da datira iz nekih vojnih analiza. I što iz vojnih analiza, opet meni to deluje vrlo logično, kada počne rat, bolje da imaš na 1000 mesta pomalo struje nego na jednom mjestu puno struje. I onda, ako te neko bombarduje, ne može baš da ti pogodi 1000 mini hidroelektrana, ali može da pogodi jednu veliku termoelektranu. Tako da je vojska tragala u stvari za lokacijama gde potencijalno može se napraviti male hidroelektrana koja može da pravi struju i oni su imali neki spisak. Ali to je u slučaju invazije ili napada na državu. Invazije nešto, recimo tako. Znači imali su spisak nekih lokacija. E sad, spominjao sam još na početku, pre jedno 16 sati, kako je jedan naučnik predvideo da će ljudi da počnu da budu zainteresovani za klimatske promjene početkom 2000-ih godina, zato što je znao da će taj signal da postane dovoljno jasan. Tako je i ta priča oko obnovljivih izvora energije isto u Evropi počela da dobija ozbiljnije oblike početkom 2000-ih i verovatno u tom trenutku smo mi isto bili tranzicijona zemlja i dalje smo do duše, ali taj prvi trenutak tranzicije, verovatno smo mi dobili neke signale iz Evrope, vi bi trebali da povećate vaš udeo obnovljivih izvora energije. Ok, to što imate 20 i nešto posto iz hidropotencijala na prvom mjestu Đerdap, ali treba da razmišljate da smanjujete ugalj, trebalo bi da razmišljate o ovim obnovljivim izvorima energije. Mi smo, kažemo, opet tako to, u tom vrtlogu našeg ono konzervatizma nepopravljivog, verovatno misli makakav, solar, vetro, parkovi, to je ono, to nije za nas, to je za Japance, ako i tamo može da radi. I onda se verovatno neko setio, sad ljudima isto ovo deluje banalno, ali verujte, državna služba ponekad radi na taj način, neko se setio. Ponekad. Neko se setio.
ej, pa ima taj katastar mini hidroelektrana koju je pravila vojska, daj da pravimo mini hidroelektrane. I onda neko izvukao taj katastar i bukvalno su dozvolile podeljene bez ikakve kritičke analize toga. Urađena, ja mislim, jedna mala procena da li to ima smisla ili nema, koja je potvrdila da to sve ima smisla. I onda su jednostavno te dozvole podeljene. Niko nije, da kažem, proverio da li zaista na tim lokacijama i dalje postoji reka, da li su neke od tih lokacija u zaštićenim dobrima, pošto 80. godina nisu postojali nacionalni parkovi, parkovi prirode, prvi stepen zaštite, drugi stepen zaštite. Niko nije proveravao da li te tačkice na karti se možda nalaze sad u takvim oblastima, da možda neko od tih reka nije se nešto desilo s njom. Klima se umeđu vremenu isto menjalo od 80-ih, tako da vodni režim na tim rečicama više nije kao što je bio pre. A vi kad kupujete dozvolu, vi kupujete u stvari protok, koliko će vode kroz tu reku da prođe u toku godine, koliko metara kubnih. Tako da to niko ništa nije proveravao, nego samo tako izdaljene te dozvole manje više. I onda u početku čak i ti koji su kupili dozvole nisu možda po meni, ili je to moj utisak, nisu kapirali šta su kupili. Zato što kod nas u Srbiji dalje postoji jedan dosta starinski način podrške obnovljivim izvorima, to su te feed-in tarife. A to znači da ja kad napravim mini hidroelektranu, meni se država obavezuje da će da mi kupi svu struju koju ja proizvedem. A za tu struju koju ja budem proizvao na mini hidroelektrani, prikupit će se sredstva tako što će svako od nas da donira jednu malu sumu u mesečnom računu za struju. Tako da kad svi pogledamo naše mesečne račune za struju, vidjet ćemo da ima doprinos za obnovljive izvore energije i ta kinta ide direktno tim ljudima, recimo, koji imaju mini hidroelektranu, jer je država obavezana kroz taj sistem feed-in tarifa da im otkuplje svu tu struju. To je bio nulti mehanizam, da kažem, promocije obnovljivih izvora energije u Evropi pre 20 godina. Da su države bile rekle bukvalno, napravite šta god, mi će da vam kupimo svu struju, nema ništa da se brinete. Tako da smo mi isto preuzeli, da kažem, nekritički taj ceo mehanizam. I onda ti koji su dobili lokacije su posle par godina ukapirali, čoveče, pa ja šta god da napravim, ima koliko struje, da napravim, meni će neka kinta da dođe na kraju godine na račun, ono, šta me košta. Ono, kao, malo su proračunali i videli su da tu i ne treba možda nešto puno para, mogu relativno lako da se dobiju krediti od banke. Tako ti napraviš mini hidroelektranu ili razmišljaš narednih 20 godina, znači prvih 5 godina ćeš da povratiš investiciju od tih feed-in tarifa, narednih 20 godina će da ti donosi čist profit sa vrlo malo ulaganje, zato što su to tehnički su relativno, da kažem, proste stvari, nema sad tu da ti treba 20 ljudi da nešto podmazuju ove zupčanike svaki dan. Tako da to kad su u jednom trenutku, kad su ljudi ukapirali u jednom trenutku da je to u stvari točak koji se vrti gdje non stop dolaze kinta, onda je počela ta pomama, ajde da pravimo sad svuda gde je nacrtana tačkica na toj karti i onda pod tim pritiskom svih tih koji su to hteli, posebno što su to uglavnom hteli ovi koji su već imali neke, da kažem, te bliske odnose, ali su imali linkove u smislu opet državne administracije da lakše dobiju dozvole, da lakše dobiju kredite, da lakše kao sve funkcioniše. Da. Onda je krenula ta pomama, ajde da pravimo svuda gde god možemo i koliko god možemo, neko će u jednom trenutku da ukapira da je ovo haos i bolje pre nego što počne taj haos da ja negde tamo postavim neki svoj točak pa ćemo da vidimo šta ćemo raditi. I naravno da nije moglo da prođe da se ne vidi da se dešava haos i bilo je pitanje samo kad će ljudi da se pobune. I sada postoji taj front, znači postoje ljudi, lokalni meštani koji potpuno opravdano ne daju da se to radi zato što ta reka je stvarno ono deo njihovog bića, da kažem, nije to više samo voda ili reka, mislim, oni su potpuno povezani sa tim okruženjem, zato što žive u tako malim sredinama, da kažem, njihovo glavno društvo je ta reka i ta šuma i životinje koje imaju, ali tako ne žive oni sad u nekom velegradu gdje će sad da idu od eventa do eventa i ne znam šta da rade. Znači, o, to pustite je... česmu gde je god. Jeste, da pustiš... Jeste, mi smo kad smo planinarili baš pričali sa jednim čovekom koji je čuvao ovce i o tom problemu i onda je on rekao, ako se meni izmesti reka, deću ja nemam, ono, čovek da ima penziju tipa 9 do 10 hiljada dinara, on ne može sad napravi svoje, ono, kao stado da prenese na ispašu na neko 10. mjesto da on izgradi sve novo, čovjek, mislim, to je njegova reka i to je njegovo stado i on od toga živi. Da, problem je što je ta tehnologija, hidropotencijal je obnovljivi potencijal, ali tehnologija mini hidroelektrana je ekstremno agresivna prema životnoj sredini, tako da čovjek na kraju mnogo izgubi u odnosu na ono šta dobije. Sve hidroelektrane kad se naprave, to će bude 2-3% ukupne proizvodnje struje u Srbiji. I opet jedna moja koleginica kaže, mi u toj elektromreži, ono što smo pričali, cela Evropa, znači uvek se na mestima
gde se spajaju vodovi i žice, da kažem, postoji neki gubitak, ako ne legne stvar lepo jedno na drugo. Ako tu malo zategnemo te šrafove koji su trenutno labavi na banderama i na dalekovodima, mi će da uštedimo tih 3%. Znači, zatezanje šrafova je ekvivalentno svoj proizvodnji iz mini hidroelektrana. Tako da, pored toga što zbog tog velikog pritiska na životnu sredinu, u Evropi bukvalno svuda, pošto ima puno mini hidroelektrana, recimo po Alpima, u Austriji, ne znam, i u ovim ostalim alpskim zemljama, recimo tamo se bukvalno se ono, na mesečnom nivou se uklanjaju sve te cevi, da su shvatili isto da ne postoji nikakva benefit, da je veliki pritisak na životnu sredinu, jednostavno se to kao tehnologija gasi, puno zemalje uvodi moratorijum uopšte na izgradnju. Druga stvar, ta vrsta postrojenja opet kontrareklama od onog što nam treba. Znači, ja sad pričam o zelenim izvorima i onda ti ja ponudim na kraju mini hidroelektranu koja te uništi. Ne, ja trebate da ti ponudim izvor s kojim ćeš da budeš u koaliciji, jel tako? S kojim će budeš u sinergiji, a ne koji će ti uništi pola života i onda će na kraju kažeš, pa imaš zelenu energiju zato što je hidro. Tako da svi ti negativni efekti tih mini elektrana su pokazali da to ne treba, jednostavno se radi, ne treba pravimo hidroelektrane i treba da stanemo. I tu je opet problem našeg društva. U našem društvu je ljudima najteže da priznaju, da kažu, e, ok, napravili smo haos, uzeli smo stari katastar od pre 30 godina, podelili smo neke dozvole, nismo kapirali baš da je nešto od toga u ovim nacionalnim parkovima, videli smo da ta tehnologija nije kako treba, ajde da se povučemo za trenutak, da razmislimo šta ćemo da radimo, da vidimo kako ćemo, naša je greška, okay, vidjet ćemo šta ćemo, kako će bude sledeći korak, sredit ćemo, neće niko da ostane sad baš ono 100% kratkih rukava, ali ajde da zaustavimo glupost. Ono. A kod nas ta glupost se ono, iz te gluposti mi ulazimo u još veću glupost, još veću i evo sad na kraju, i malo pre smo pričali, Ćuta koji je stare planine i koji se dosta bavi tim problemom, na kraju čovek zbog nekih mini hidroelektrana u planini i nečeg što je totalno nonsens, nema veze sa životom, ide u policiju na saslušanje. Znači ti dovodiš problem toga što je 3% struje, što je ono totalna nebuloza, ti dovodiš od toga da praviš neke ono teorije zavere, čudak, da saslušavaš ljude, da mora, zato što ne umemo nikad, znači to je naš problem, znači treba da umemo da stanemo, da se izmaknemo i da probamo da sagledamo na nekako realno. Ne, kod nas ćemo ono, bit ćemo zadrti ono, do smrti, šta god da je u pitanju, bez neke želje, kažem, da probamo da imamo neki taj širi kontekst i da razumemo malo bolje stvari. I da neko kaže na kraju, ok, pogrešili smo, dobro, nismo, ono, zaleteli smo se, nismo znali, ono, ok, nećemo više da radimo, prećemo na nešto drugo, ajde da probamo nešto drugo. Tako. To se kod nas u društvu jednostavno ne dešava i ne postoji ta vrsta kulture po meni. Znači, po meni ono, prećemo da crknemo, a ćemo i dalje da budemo u pravu, nego što ćemo ono, biti spremni možda priznamo grešku. I zbog toga se taj problem i prolongira. Znači, meni i dalje neverovatno da se taj problem prolongira do tog nivoa da se i dalje razmišlja jao, da li će tamo praviti mini hidroelektranu, da li neće. Meni i dalje nejasno da nije donet zakon koji je rekao ne može, to više se radi i kraj priče. Ono, to pravi previše stresa u društvu, pravi previše problema u ekologiji, pravi previše problema u, da kažem, u tim ekosistemima, nećemo to radimo, nije dovoljno to energije koliko nama treba, ono, prijatno i doviđenje. Najgluplja stvar je, sad mi je palo na pamet, to je zanimljiva priča, sa tim fulanjem, da kažem, u ekologiji i nismo to otvorili tu temu, ali to su te stvari kada se neko pretvara da je eko, a u stvari nije eko, znači green washing i takve stvari. Naprimjer, jedna od mantri u vezi tih mini hidroelektrana je taj čuveni biološki minimum, kao mi smo super, kao nemoj se brinete, mi će napraviti mini hidroelektranu, ali će da ostane biološki minimum, kao znači ta reka će da nastavi da živi u svom biološkom minimumu. U svom biološkom, i onda ja kažem, ok, ajde taj što je ostavlja biološki minimum, mi njemu možemo da isečemo ruku, nogu, da mu izvadimo oko i sečemo uvo i da kažemo, pa čovječ imaš biološki minimum, šta se boliš, pa super si. ali super zvuči s druge strane, kao biološki minimum, znači ja ipak pazim da ne uništim sve. Tako da često postoje pojmovi u ekologiji koji su u stvari više, da kažem, plasirani s te strane, da kažem, nekih koji u stvari pokušavaju da zamaskiraju problem, a da naprave neku reč koja lepo zvuči, da ti pomisliš, aha, bit će ipak sve u redu. To je kao u Pariskom sporazumu, sve oko reči. Preživjeli smo, ljudi. Preživjeli smo, volio bih da ostavimo neku kao ono, afirmativnu, svetlu notu, ali mislim da je ovo sasvim ok za kraj, s obzirom na to da... Pa najbolja nota je mi što se budimo. Eto, činjenica da smo ovde je isto dobra poruka. Znači, pored svih ovih zanimljivih ljudi koji si pre imao, može da se desi da životna sredina bude zanimljiva tema. Da, pa znaš, nužna i zanimljiva,
Zato što mi, ključno je da opet se nekako okupe ljudi i da u jednom onog dobrom ambijentu, u jednoj okej atmosferi i na jedan neobavezan način razgovaraju zapravo o važnim temama. To je ono što podcast negde donosi, tu atmosferu, i ljudi zaista izdvajaju ozbiljno vreme da sednu i da slušaju, ne možda iz komada, redko ko će verovatno ovo iz komada, ali će početi, pa će sutra, preko sutra, za 7 dana završiti negde u vožnjama, u nekakvim aktivnostima koje traju dugovi dizajneri, znaš, što sede na poslu. Evo još jedna apel na njih, dizajnirajte tako da ne mora da se... Jer bile su čak i neke studije kako su određene firme, sada ne imenujem koje, donosile poslovne odluke tako što su im neke konsultantske firme radile analizu tržišta, aha, mentalitet naroda, ovo, ono, ništa ti nemoj s proizvodom da radiš, samo ga upakuj celog i da ti skoči prodaja 20-30, ne znam koliko posto, i to se zaista dešavalo u praksi. Znaš, i da ne postoji ni jedan drugi motiv zašto su to radili osim da bi napravili profit. Tako da, nažalost, ono, situacija nije baš svetla, ali tema postaje važna i ljudi počinju da doživljavaju lično, što znači da se identifikuju sa njime, a taj identitet proizvodi empatiju, a empatija proizvodi motivaciju na delovanje, tako da možda nije sve tako mračno, ali ćemo morati debelo da se potrudimo da barem povučemo tu kočnicu na autoputu. Hvala vam puno svima još jednom, te i posebno hvala što si potegla iz Novog Sada, iz Novog Sada da dođeš ovde. Meni je zadovoljstvo bilo da rešimo ove dileme oko plastike i da meni je uvek cilj da edukujem narod pre svega. I mislim da hvala i tebi što si me pozvao i što si mi to omogućio. Nema na čemu, nastavi da se svađaš na Facebooku, to je sasvim u redu, gostovat ćete svi ovde još mnogo puta, ne sumnjam u to. Hvala ti, Jelena, puno, hvala Đorđe puno. To je to, stigli smo do kraja, ne znam koliko smo trajali, ali boga mi jesmo. Uzdravlje, hvala svima što ste nas slušali, vidimo se, ćao.